Televizija Marš, govornica, ja sam Mile Perić. Veoma poštujem ljude sposobne da u životu naprave sami veliku promenu na bolje. Ljude koji ni iz čega postanu neko i nešto, a pogotovo mlade ljude sa srcem Tome Palčića, kadre i hrabre da uskoče u čizme od 7 milja i pobede ili nadmudre zlog džina. Takav je moj današnji sagovornik Stefan Simić. Stefan je mladi pesnik i pisac. Do danas je objavio 5 i napisao 6 knjiga koje, zanimljivo, imaju 7 naslova. Na području bivše Jugoslavije Stefan je najprodavaniji pisac, ali za koga niko nije čuo i čije se knjige ne prodaju u knjižarama. Prešao je veoma dug put između krajnosti, između polupismenog do pisca, između nenačitanog i dobro načitanog, između uskogrudog i širokogrudog, između površnog do mudrog. Transformisao se iz stidljivca i mucavca u šaptača ženskih duša, u buntovnog i muževnog propovednika koga rado svi slušaju. Iz frustriranog palančanina izrastao je u građanina sveta, u filozofa i umetnika koji je rado viđen gost širom regiona. Bio je siromašan, danas je relativno bogat, bio je beskućnik, danas je stanodavac koji svoj stan izdaje bez novca onima kojima je potreban. Stefan Simić je self-made, čovjek koji je svoj uspeh postigao sobstvenom pameću i samo sobstvenim trudom. Stefane, dobro došao. Hvala, Mile, na ovoj predivnoj najavi. Jel ne smeta ovo što sam rekao da si mladi pisac i mladi pesnik? Ništa, sve što ste rekli, sve istina. Potpisujem. Ti imaš jednu godinu više nego što je imao Isus Hrist kad su ga razapeli. Ne pravim nikakvo poređenje, naročito ne neukusno, nego samo hoću da kažem, to bi trebale biti zrele godine. Kod nas su to godine za koje za ljude kažemo da su mladi? Pa sve zavisi čime se čovjek bavi. Jedan moj prijatelj mi je, kad sam imao 23, kritikovao i rekao, kako ti možda budeš, na primjer, mlad, kad u tvojim godinama ljudi su doktori, ljudi voze avione i sve to. Međutim, ja nekako održavam taj mladalački izgled i ljudima jako znači kad se potencira ta mladost, ta mladalačka energija. I prosto nastavim to da probudim. Tako da ja se zaista osjećam mlado, živim mlado i pokušavam da prenesem te poruke i tu energiju. U drugoj nedelji 2023. godine domaća javnost je čula za tebe, zahvaljujući tome što je tvoje ime dospelo u tabloide i na televizije. Inače, iako si ti u javnosti prisutan od 2012. godine, ti si na veliku scenu ušao kada je Aleksandar Vučić iste godine, 2012. godine. Šalim se, nemoj mi zameriti na ovome. Ali to sam samo da kažem da je ta 2012. godina značajna i za Vučića i za tebe. Ali 12. januara ove godine, to je mjesec dana pre tvog rođendana. Svi su odjedan put počeli govoriti o tebi zbog veoma nesebičnog čina koji si ti izneo, jel tako, na svoje Facebook objavi i zbog čega si postao jedan put zanimljiv onima koji se dotle nisu ni na koji način zanimali za tebe. Šta se desilo 12. januara? Pa znate šta, ja u to vreme nisam imao nastup jedno mjesec dana. Ja sam željan ljudi, željan tribina i onda razmišljam, stan je ogroman, 110 kvadrata, imam jednu sobu koja je relativno dobra i razmišljam, jer ja sam htio da napravim pozorište tog stana, znači stan u pozorištu i to, i razmišljam dok to ja ne realizujem, zašto ne ih primio neke mlade ljude. Ja sam onda napisao status na Facebooku koji sam podelio i onda su momentalno počeli da se javljaju mediji, novinari, mladi ljudi, samohrane majke, žene nasilja u porodici, znači to je bilo nevjerovatno. I ja sam onda shvatio da ono što sam duhovno davao, poeziju, prozu, snimke, emisije i tako dalje, nastupe, to nikad nije imalo takav odjek, ali kad sam nešto materijalno ponudio ljudima, to je sve njih pogodilo. Ništa to mene nije poremetilo ni na koji način, ali mi je dalo neku novu osnovu, to je da me ljudi ipak doživljavaju ozbiljnije, jer kad
kad nastupaš kao neko ko je siromašan, ko prosto samo s tim pesmama spava u tuđim stanovima, ali kad se pojaviš neko ko ima svoj prostor gde može da gosti ljude, da organizuje razgovore, da organizuje tribine i sve to, nekako te ljudi drugačije doživljavaju. Tako da drago mi je što mogu mladim ljudima da pomognem i to je apel u stvari svima da svoj prostor ustupe, pomognu. Jer pazite, ja kad sam došao u Beograd, ovo možda i ne znate, mene je primio košarkaš naš legendarni Duci Simonović. Pričat ćemo o tome, nemoj mi zameriti što te prekidam. Ništa, Ne bih hteo da sve važne teme i važne adute potrošimo odmah na početku. Okay. Ajmo samo da vidimo. Ti si odlučio da primiš studenta ili studentkinju, je li tako? Dve zapravo, je li tako? Tako je. Da provedu kod tebe jednu studentsku godinu. Tako je. Znači, jednu studentsku godinu, dva momka ili dve devojke i svake godine dolaze drugi. A ovi da steknu uslov za budžet ili već da se snađu. A pošto imam u dnevnoj sobi dosta kreveta, može neko povremeno 2-3 dana da prespava i sve to. Jer ja sam gore u potkrovilju, to je dupleks, a dole mogu ti mladi ljudi da dolaze i da čitaju. Jer baš sam onako prilagodio prostor i za učenje i za uživanje. Ima i nekih sportskih rekvizita, tako da ima projektor za filmove, za emisije i mislim da će da bude jako dobro. Ja sam jedan od onih koji su reagovali sa uzbunom kada sam za ovo čuo, zato što živimo u vremenu u kojoj nije uobičajeno da se nesebično daje. Nije uobičajeno da se poklanja. Ne kažem da toga nema, ali kažem da je to veoma retko. Ali ovakav gest, a vidjet ćemo kasnije u intervjuu da si ti sličnu ili istu stvar doživeo od Ducija Simonovića, ali ovakav gest je potpuno neobičan u svetu u kome danas živimo, gde se svi zatvoramo u svoje domove, gde svi gledamo svoja posla, gde se svi trudimo da imamo dovoljno da preživimo ili još da zaradimo. Neko bi na tvom mestu uzimao mesečno, je li tako? Da. Nekoliko stotina evra zato. Jesi li našao ko će živjeti u toj sobi? Ma kako ne, našao sam više mladih ljudi. Doći jedna devojka sa FDU-a i ja sam njoj rekao da sama dovede nekoga. Znači, da ja ne namećem neke ljude, tako da bit će i u dnevnoj sobi. O čemu se radi? Znači, ta filozofija slobode, filozofija otvaranja, otvorenost doma. Jer kroz ovu turne, kroz turne moje zadnjih 12 godina, ja sam u stotine i stotine stanova spavao. I sad, znate šta to znači kada vam neko ko vas prvi put vidi da ključeve od dnevne sobe, od kupatila, od frižidera i tako dalje. I nikad, evo, obišao sam celu Jugoslaviju i mnogi gradu u Evropi, znači nikad nijedan incident nije bio. I to je takav kompliment jedan meni. I kad su meni, jer ja zapravo živim filozofiju razmene, znači stalna razmena i razmena odeće, razmena raznih tih stvari, dobara. I ja u stvari hteo sam da napravim jednu komunu u tom stanu, znači jedna vrsta komune, samo što sam ja pravio odabir tih studenata, jer ipak sam gledao da su okrenuti ka umetnosti, ka filozofiji, ka tim nekim stvarima koje mene zanimaju, jer ne bih baš to da bude neka hostel priča, nego ipak da bude neka dubina. I ono što sam tražio, to je uljudnost, znači uljudnost, poštovanje. I tim devojkama, evo momku, rekao sam, znači gledajte me kao brata. Nemojte da me nešto sad, da pokušavate, da radite za mene, da mi nešto nadoknađujete, nego da razvijemo taj jedan ljudski odnos i da kasnije možda i vi u vašim životima činite slične stvari. Meni su mnogo ljudi dali. Ja sve ove knjige koje ste videli, to nisam ja finansirao. To su finansirali moji čitaoci, neko da više, neko da manje i sve to. I ja sam, znači, bez izdavačkih kuća, tako da tu je na neki način veliki novac i stan u kome živim je ustupljen, znači ja to koristim, ne plaćam. I to je jako velika stvar i tamo gde ti se da, tamo trebaš i da vratiš. Šta si teo da kažeš svojima da ti je stan ustupljen, da nije... Pa, prijatelji su mi pomogli i ja koristim stan, tako da nije lično moj, ali ja koristim taj stan. Jel ne kršiš dogovor time što deo stana ustupaš trećim ljudima? Ma ne kršim dogovor, jer to je takva priča napravljena. Jer ja kasnije, kad budem imao nekih mogućnosti, ja bih neki dom za stare da napravim, ili recimo menzu za studente, ili tako da baš imam dosta tih ideja. Samo što budem imao više mogućnosti, ja ću, recimo sad mi se jedna porodica javila iz Hrvatske, htjeli bi da mi ustupe za siromašne mlade ljude mogućnost da ih vodim na more, recimo 10, 15, 20 dece, i to je velika vila. Tako da, drago mi je što spajam ljude, ili recimo javljaju mi se ljudi koji hoće da finansiraju studente, a ja ne želim da imam veze sa novcem, i ja samo smerim face od te gospođe studentima i to. Jer mnogo je važno kad si veza, mada ja nisam baš pristalica tih toliko humanitarnih akcija, jer se to vrlo lako zloupotrebljava. Masu stvari, recimo ta lečenja, treba država da obavlja i sve to. I onda nekad mi kritikuju zato što ne podržim neku akciju. Ali kad bi čovjek podržavao svaku akciju, potpuno bi obesmislio svoj primarni poziv i sve to. Tako da mi smo u stvari stalno nas time love. Recimo kad nam priđu na ulici, budi human, budi odgovoran, oni uopšte ne znaju
koliko sam ja ili da li sam ja human. Tako da to je jako bolno u ovim vremenima. Što se više istakne, što si više javan. Evo sad kad sam objavio za stan, znači to je ne stotine, to je hiljade, hiljade, hiljade poruka ljudi sa problemima, sa ovim, sa onim. Jer oni, svi su mislili da se obraćam direktno njima, znači. I onda tim ljudima moram da odgovorim, da se izvinim i sve to. I odmah kreće priča, ej, kupit ćemo knjige, ali možemo da stanemo kod tebe. A to je u stvari prostor za par osoba, maksimalno, mislim, to nije realno. Ali opet kažem, dao sam motivaciju nekim prijateljima, ljudima i ovako generalno. I što je interesantno, javili su mi se prvi put u životu Pink, Happy, te neke televizije. Ja sam to naravno odbio i namjerno sam kopirao te poruke na Facebooku, stavljao sam to moje ne i tako dalje. Toliko je ljudi reagovali, toliko mi je drago što sam rekao Željku Mitroviću ne, što sam rekao Mariću ne, Sarapiš sam rekao ne, jer ja prezirem te ljude i želim prosto da ti mlade ljudi shvate da ovo nije neki moj lični hir, nego jedna u stvari principijelna priča, ta želja u stvari da pokažem kako može, kao što su meni neki moji prijatelji pokazali kako može, jer bez principa ništa, tako da i ovi što će da stanuju kod mene, oni misle da ja to radim zbog njih, ne, ja to radim zbog principa, pa tek onda zbog njih. Zbog kog principa? Princip solidarnosti, ono, sloboda, jednakost, bratstvo. Znači, evo, baš sam juče u Beogradu imao tribinu i sad svi potenciraju reč sloboda, sloboda, sloboda. Kažem, ljudi, ne može samo sloboda, sloboda bez odgovornosti je, nije to, nego mora jednakost, mora ravnopravnost i mora bratstvo. Znači, bez bratstva ne postoji ništa. Moje iskustva su takva sa ljudima, jako dobra. I onda imam iskustva preko tih tribina, nastupa, predstava, da ja vrlo, vrlo lako ustupam, se povežem sa ljudima i znam sa tim energijama nekako da ih osjetim i mogu da prepoznam neke stvari. Tako da u tom smislu nemam nikakav strah da će biti neki incident i to. Stefane, ponavljaš nam tri glavna principa iz francuske buržoaske revolucije. Tako je. To su sloboda, bratstvo i jednakost. Oni su u našem društvu u posljednjih koliko, 20-ak i kusur godina proskribovani, je li tako? Tako je. Ko se pozove na njih, odmah ga optuže da je ovo ili ono, da hoće ljudima da seče glavu i da krade njihovo bogatstvo. Da. Ti kao da demonstriraš suprotni princip svojim, sobstvenim odnosom prema onome što imaš. Ti to što imaš, deliš. Tako je. Jel se srećeš sa osudama? Jel ti prebace i kažu šta si ti, hoćeš da se baviš revolucijom u Srbiji koja je konačno pronašla sebe, vraća se svojim korenima, svojoj monarhiji, svom pravoslavlju i tako dalje. Jel se srećeš, pitam te, to je moje pitanje. Jel se srećeš sa onima koji imaju odnos osporavanja prema tvojim vrednostima? Pa kako ne, ja se svakodnevno srećem jer, mislim, Srbija sama po sebi, on ima te neke predrasude koje su u startu, ono, nebeski narod, crvena zvezda, kritika LGBT-a i masa tih nekih stvari. I zapravo svaki moj nastup, svaki moj tekst je udar na taj melograđanski palanački mentalitet. Znači, ja sam stalno na udaru i pravo da vam kažem, nema dana da me neko ne napadne. Znači, to su takvi udarci, niski udarci, sve to. Međutim, čovjek vremenom očvrste, znači, navikneš na najgore. A u čemu se radi? O raspodeli. Znači, raspodela je jako bitna i da ljudi imaju svest o tome, recimo, za dužbinarstvo, što je bilo kod nas, onda te mobe, spajanja, recimo, komune, to zajedništvo. Ništa. Šta je bolje? Prazan stan od 100 kvadrata ili pun mladih ljudi koji gledaju filmove, razgovaraju, družujemo se, pomažemo jedni drugima. Bit ćemo jedna radna zajednica, ljudi koji se povezuju, koji veruju nešto, jer bez vere nema ničega. Za mene je vera, vera u čoveka, vera u humano, vera u ljudsko, vera u ideale. I ja sam za to prevazilaženje te nacionalne kulture jednom humanističkom kulturom koja će da objedini ono najbolje iz kultura. Tako i sa religijom, znači za objedinjavanje te jedne humanističke religije koja će možda moći da izvuče nešto iz raznih ovih religija, možda, kažem, i da napravimo kao što je Tolstoj pokušao da Hrista bez tih crkava, bez tih ikona i sve to. I meni je tu Tolstoj jako bitan mislilac i njegova kritika umjetnosti, kritika svega zapravo, jer on je bio najbliži toj mojoj ideji, a to je da čovjek čovjeku bude čovjek. I on je odbacio, ne znam, znate, i Anu Karenjinu, odbacio i Rat i mir i sve to, jer je rekao kakve koristi od tih dela, kakve koristi ima narod. Znači, narod je gladan, narod je nepismen i onda je osnovao tu Jasnopoljansku školu. Ja sam to isto proučavao, te principe, gde je on sam edukovao tu decu. Meni je to toliko genijalno i ja često gostujem po školama i ja pokušavam mladim ljudima da otvorim i ta ideja Slobodna deca Summerhilla, razne te škole, Marija Montessori, onaj Rudolf Steiner, tako dalje, tako dalje. Valdorfska pedagogija. Tako je, Valdorfska pedagogija. Znači, to su tako genijalne ideje. Ja sam imao sreće da budem u tim školama, da ih dodirnem, da ih vidim, ne puno, ali sam i studirao psihologiju za nastavnike, bio sam u tome. I to je bio moj princip životni, da li ja da radim u školi ili da gostujem, da budem gostujući. I shvatio sam da je mnogo bolje da povremeno dolazim. Ja sam s tom decom razmenio telefone, mailovi, sve to i konstantno mi se javljao. Sad mi se javila Ministarstvo Bosne i Hercegovine ili tako nešto za javno zdravlje i konkurs
konkurs je o porodičnom nasilju. Ja ću biti žiri, ja ću biti delegat koji će stotine, stotine tekstova tih mladih ljudi da čita i da odlučim koja je priča najbolja. To mi jako znači što me prepoznaju u tim humanim stvarima, u tim stvarima gde je u stvari to ljudsko. Jer pazite, Mile, meni je to jako nedostajalo. Ja kad sam bio mlad čovjek, ja sam uvek bio onaj koji je po strani. I čitao sam roman od Camusa Stranac i tad sam prvi put doživao tu neku katarzu kad vidiš tog lika, tog Mersoa, kako u stvari ta otuđenost jedna stravična. I ja sam hteo nešto da uradim. I prvi tekst koji sam napisao u 19. godini zove se Pustite me. Pusti me ti oče, pusti me ti majko, pusti me ti društvo, pusti me ti Bože, pustite me da živim, da izgorim ako treba, da bilo šta, samo da progovorim svoje reči. Jer nije isto kad neko živi u Beogradu, kad je okružen ljudima koji su koliko toliko emancipovani, i nije isto kad živite u jednoj malograđanskoj sredini gde sve što je duhovno, sve što prevazilazi taj neki malograđanski model, vi ste u samom startu, znači, odbačeni. Tako da ja sam u stvari glasnogovornik outsidera, marginalaca, ima onaj izraz underdogova, znači ljudi koji su potpuno bili odbačeni, skrajnuti, i ta moja emocionalna praznina koja je tada postojala, ona se odrazila na moje školovanje. Ja sam jako loš đak bio, u osnovi nisam bio toliko loš, ali je bilo loše odeljenje pa me spustilo, ali u srednjoj katastrofa. Znači to sam ja jedva nekako uspeo da završim, sreće pa sam završio, i onda upisao sociologiju. I tu je te krenuli ti takozvani intelektualni orgazmi, te otkrivanje Froma, Marksa, Nietzschea, raznih tih stvari. A opet mi se javila ta misao da u stvari školovanje sprečava čovjeka u obrazovanju, jer mnogo je više knjiga, mnogo je više filmova koje bi ti da radiš. I ja sam u stvari, jer ja nisam završio sociologiju, ja sam studirao 8 godina, ali nisam završio, i ja sam u stvari autodidakt. Okrenuo sam se pozorištu, okrenuo sam se poeziji, književnosti, raznim stvarima. I ja kad nastupam, ja u stvari pokušavam jedan širi splet svih tih stvari koje sam radio da prenesem mladim ljudima. I ono što je osnovna teza, to je osloboditi ih emocionalno, znači da znaju šta je to emocionalno oslobađanje. Ja kad i ove knjige objavljujem, znači sve su to neka moja emocionalna oslobađanja. Ja ako kritikujem u njoj oca ili bilo koga drugog, ja u stvari pokušavam putem te katarze, kroz moju patnju, kroz moje to sagledavanje stvarnosti unutrašnje, da oslobodim ljude. Pustite me ljude, imam jedan tekst, godinama i godinama sam ćutao, skupljalo su meni najbolje i najgore, nisam znao da se izrazim, i tako u jednom trenutku je sve to puklo iz mene, krenulo, i dalo mi taj način u stvari da se ja prosto prepustim, da se dam ljudima. Bojim se da će našim gledalcima do ovog trenutka, onima koji nisu čuli za tebe, koji te ne znaju, da će ostati u dilemi šta je u stvari tvoj posao. Od čega ti živiš? To je interesantno pitanje identitetsko, jer, na primjer, mene ljudi doživljavaju na 7-8 načina, neki kao terapeuta, neki kao pisca, neki kao zabavljača, ja sam radio stand-up i sve to. Ja, recimo, svakodnevno treniram košarku, ali košarku koja nije igra protiv drugih ljudi, nego prosto vežba s loptom i tako dalje. Znači, imam puno tih nekih, i onda, to je vrlo zanimljivo, znači, ali pre svega mi je primarna delatnost pisac. Ja, znači, zarađujem od prodaje knjiga i od predstava, znači, kad radim te monodrame, nekad mi plate, nekad ne, ali ipak, pošto ih imam stotine godišnje, može od toga da se živi, da se fino zaradi. Tako da, ona misao, to svečovek ili taj univerzalni čovek ili ono homo univerzale, znači ta želja u stvari suprotnost tom fah idiotizmu da moraš da budeš jedno, birokrat ili ne znam šta, nego ta težnja, znači ne da budeš samo vrhunski u nečemu, nego da pokušaš time da se baviš. Ja kad radim nastupe, često izvodim ljude na scenu da demonstriraju svoje talente, i jedan mladić mi je rekao, ja sam sad po prvi put osjećao da imam i ja talenat, to je mislio za sebe. I tim, to recimo često radim, dolaze i mladi ljudi, oslobađam ih za emisije, oslobađam ih za razne stvari, da shvate u stvari da iskustvo nije zadato, nego iskustvo se uči, da mi putem iskustva možemo masu stvari da prevaziđemo i da pobedimo. Ajmo samo da vidimo, ti putuješ po prostoru bivše Jugoslavije. Tako je. Najviše u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Crnoj Gori, tako je. Po onim prostorima gde delimo jezik, je li tako? Jezička, da. I gde delimo kulturu. I ti tamo imaš neku vrstu nastupa koji su nešto između književne večeri, teatra, ispovesti, je li tako? Pokušajte u svojoj glavi da napravite miks Đorđe Balašević, Duci Simonović, Milan Gutović, Zijak Sokolović, recimo. Znači, Tribina, kritika društva, pričam dosta, Zoran Radmilović, dosta fazone, kad bavim se tim stand-upom je to bilo zanimljivo,
pozorište u smislu da imam pripremljene matrice, muziku, tako da vrlo lako ja to izvodim. Ima dosta plesa, dosta tih stvari i nastupi traje između 2,5 i 3 sata. I to je vrlo intenzivno, vrlo dosta promjena, gdje ljudi u svakom trenutku mogu da prekinu, da postave pitanje i sve to. I mogu da se pohvalim da su mi pojedini ljudi preko 50 puta dolazili na nastup. Recimo, u Beogradu sam imao preko 100 samostalnih nastupa i to je već postala takva jedna sloboda da ja to radim faktički bez neke posebne pripreme. Samo se prepustiš, samo se daš tim ljudima i oni me bombarduju raznim pitanjima. Ili recimo kad izvodim te fazone i to. Tako da obožavam scenu, ali ne zbog nekih narcisoidnih razloga, nego kao katalizator neki koji ljudima daje tu mogućnost da se poistovete s nekim kao sa čovjekom. Jer meni u našem javnom prostoru trenutno jako fale ljudi. Jako fale ljudi s kojima mogu se poistovjeti. Recimo, pogledajte mlade glumce koji su talentovani, naravno, ali među njima ne mogu još uvijek da pronađem ni jedno lice, jer ja hoću da se divim ljudima, hoću da poštujem, kao što je bio za mene Bekim Fehmiju, Ljuba Tadić, Stevo Žigon, znači ljudi koji zrače tom pojavom, koji oplemenjuju. A sad se pojavljuju te neke marketinške priče, recimo te serije koje snimaju Kriminal i ostalo, gdje ti kao čovjek ne možeš da se pustiti. Jer kakve veze imam ja s kriminalom, kakve veze imam ja s tim nekim sitnim uvanjima. Ono što fali našem filmu, serijama, to je pozitivni junaci. Znači, pozitivni junaci, da imamo nekog pozitivnog junaka koji će putem borbe za to nešto u stvari da oslobodi ljude i da shvate. Evo ono što je bilo u Banja Luci, ja sam tu bio među, ne mogu kažem glavnim, ali bio sam tu stalno, Pravda za Davida, ubistvo onog mladića. Napisao sam stotine tekstova i sve to. I tu sam u stvari video šta znači kad se pojavi pravednik. Kad se pojavi pravednik. Jer bez pozitivnih junaka u javnosti mi ne postojimo. Znači sve može da bude, ne mora da znači to jedno ništavilo. Što radi ono Marina Abramović, na primjer. Nju su pitali u jednom intervju u šta veruje. Ona je rekla u sve verujem. E, to je poenta. Znači, kad ti u sve veruješ, ti u stvari si jedan marketinški manipulator koji sve pokušava da kupi svim mogućim simbolima da manipuliše i zato je prihvaćena kako je prihvaćena. Tako da to i Vučić radi na neki način. On u stvari sve finansira, i levičare, i desničare, i ove, i one, znaš. I onda samo je pitanje ko ima koliku cenu. Znači, bukvalno sve kupuje. To je ono što je najstrašnije kad nema jedan jasan princip koji se slijedi. Zato ja mnogo lakše kažem ne nego da. Mnogo lakše kažem neću nego hoću. Jer iz tog suprotstavljanja čovjek nastaje. To je jako bitno i te, recimo, fizičke vežbe i sve to. Znači, bez tog telesnog napora, bez intelektualnog napora, jer mi u konfliktu nastajemo. Ja da sam imao jedno bajno detinjstvo, da je bilo sve kako treba, ja bi sad bio možda 10% sebe, jer iz te uravnoteženosti često da čovjek može da doživi te unutrašnje. Ajmo samo da presaberemo. Da. Nisi učio pevanje i nemaš muzički instrument, a pevaš. Nisi učio glumu i nisi pisao drame, nisi učio dramaturgiju. Tako je. A glumiš, izgovaraš tako je. Sobstvene tekstove. Zapravo imaš puno različitih talenata. Tako je. Sam si sebe stvorio i to nalazi na veliki odaziv kod publike koja širom regiona dolazi na tvoje nastupe. Pokušam setim naziva. Rekao si jednom da je to teatar iskrenosti. Tako je, teatar iskrenosti. Ispravi me ako grešim. Ono što ti pišeš i ono što ti govoriš, to su refleksije, samootkrivanje, tvoji stavovi o pojavama, događajima, ljudima koje srećemo okolo. Jel tu ideš i do i predubok o otkrivanju ili postoji izvestan stepen preko koga nećeš da pređeš da se ne bi previše otkrio? Nije problem to. Sad ću ti reći šta te u stvari ispod teksta pitam. Rekao si jednom prilikom da ti se često dešava da zaplačeš. Da. To, znači, suze su okej, okay, jel tako, kao što reče ona jedna naša književnica. Znači, nije ti problem da otkriješ sopstvene emocije do te mere da one iznude iz tebe i suze? Prva lekcija koju čovjek treba da nauči u umjetnosti, to je šta je lepo. Šta je lepo. E sad, osnova umjetnosti je stil. Ako je stilski dobro izvedeno, tekst, predstava, film, suze su okej. Okay. Ako je to patetika, ako je to laž, suze nisu okej. Okay. Ja pokušavam da pišem dobre tekstove, ima tu tekstova koji nisu najbolji, ali oni koji su dobri, koji su doživljeni, jer ja pišem neposredno. Ako ne napišem taj tekst sad, ja ću kasnije da ga prepričam, a to nije pisanje, to je prepričavanje.
Mnogi ti dramatični momenti koje sam imao, ja sam ih zapisao u trenutku. Mi sad, mladi pisci, imamo telefone, imamo kompjutere i sve to. I zapravo, to su neke refleksije, impresije sa samim sobom. Ja nemam problem da priznam ništa o sebi, jer ja shvatam i razgovor sa vama i moje pisanje kao jednu samoterapiju, ali pre svega terapiju gledalaca, jer oni preko nas doživljavaju sebe. Mi smo samo njihova ogledala. I ono što sam rekao malo pre, znači, u javnosti nedostaju ljudi koji će da se otvore, ali ne kao u realitiju da se otvore, nemam banalan način, nego na jedan prosvećen način, dublji način i sve to, i da progovore o svojim strahovima, o svojim nesigurnostima, o svojim manama, o svojim vrlinama, da bi se došlo do te jedne iskrene, intelektualne, duhovne katarze. Jer ja sve što sam, kažem, to stvarao, ja sam u takvim konfliktima bio, u takvim preispitivanjima, meni mozak radi 300 na sat, znači, onda ljudi kao, pa smiri se, pa stani, ali to je jedna takva potreba, jer pre svega moj primarni poziv u tom društvenom smislu, to je jedan ipak socijalni revolucionar. Možda je to na malom, na mikroplanu, ali trenutno možemo tako. Trenutno možemo tako. I ono, i ako me svi napuste, ja ću sam ostati da forsiram tu ideju, jer mi je žele... Evo, recimo, kad odem u moje selo, tamo gde sam, kod Paraćina, ja stalno uzmem i skupljam otpadke ovih klinaca koje to bacaju. I oni me retko kad pitaju da li treba pomoć i sve to. Ali ja to ne radim zbog sebe, nego to radim da oni vide, da se poistovete s tim. Evo, skoro ispred fakulteta likovnih umetnosti, stalno ovi momci puše i bacaju te otpadke. I ja se namerno pred njima savijem. Namerno. I ja pokupim te pikavce. Jao, pa nemoj. Ja im se uopšte nisam obratio. Samo sam to bacio u kantu. Znači, nije to moja želja da ja s njima se posvađam ili šta ti ja znam, nego da shvate da ih neko vidi i da taj prostor, predivan prostor u Parijskoj ulici, ako će oni to da prljaju kao umetnici, kao na neki način nosioci te estetike Beograda, Srbije i tako dalje, i od tad, kad god me vide, spuste glavu od sramote. Znači, ja ih nisam povedio. Tvoj stan je u blizini, je li tako? Jeste, moj stan je. Da, ja sam bio u Parijskoj i sad sam u Kralja Petra. I on, ti si zapravo štitio čistoću svog komšiluka, što bi trebalo da radi svako od nas, je li tako? Tako je, ali da radiš na takav, ono što kaže Gandijevski, na način da uradiš to, a ne da kritikuješ, nego da pokažeš kako treba i da oni se postide. Stefane, zar nije udobnije i lakše kritikovati? Pa ja uvek kritikujem pojave. Kritikujem i ličnosti, ali pre svega treba shvatiti pojave. Ima jedna Duciva fantastična teza, da bi se shvatila neka pojava, treba se shvatiti tendencija njenog razvoja. To je sa alkoholizmom, to je sa narkomanijom, to je sa ovim kladionicama, medijama i ostalo. Znači, pojava nije to što jeste, nego to što će tek da bude. I u tom smislu, ko je sociolog, ko se time ozbiljno bavio, on kritikuje stvarnost u toj pojavnoj ravni. To je mnogo bitno. Znači, da se, evo recimo, mladi ljudi, ako ovo gledaju, znači, osnovna stvar obrazovanja, to je da nabave rečnike, sociološki rečnik, psihološki rečnik, filozofski rečnik. Znači, ti ako ne ovladaš pojmovima, ti ćeš samo da se izgubiš čitajući razne knjige. Znači, moraš prvo te pojmove da savladaš, da bih te kasnije mogao ozbiljno da promišljaš. Evo sad, ako nekad slušate ove life coacheve ili te ljude koji pokušavaju nešto, vi vidite koliko su oni fundamentalno, oni ne znaju elementarne stvari. Sad su oni kao neki psiholozi, kao nešto i tako, recimo ovi istoričari koji se pojavljuju novi, znači, koji nemaju elementarnu tu metodologiju, u stvari istorijsku, koju moraš da imaš da je mogu se baviš nekim stvarima, i onda pročitaju nešto, naprave nešto i sve to. I sad, zašto su oni tako popularni? Zato što su showmeni, zato što su zabavljači, zato što su spremni, recimo ovaj doktor Nestorović, ja sam baš njega proučavao. To je interesantno kod njega, on čita te teorije zavere, pokupi razne te pseudoinformacije, informacije, i onda se pojavi u emisiju i on priča tako, ništa nije strašno, ovako, onako, recimo kad je ta korona bila, on je stalno ponavljao ništa strašno, svi drugi su se ono plašili, i onda je to njemu diglo tu popularnost stravično, jer on je na neki način opustio ljude. Međutim, onda taj stepen više, šta je uradio? Onda je sve moguće teorije zavere pokupio i to samo tako bifla, priča u tim emisijama, i ja sam čitao neke analize ljudi koji se time ozbiljnije bave od mene, znači, više od 50% to su nonsensi, znači sve je nonsens, ali to prolazi. Znači, nije bitno šta je rečeno, nego ko je rekao, ako rekao Nestorović, ako rekao Mirlju Petrović, ako rekao ovo i onaj. I mi moramo, znači, da se suprotstavimo, znači, ne protiv doktora, naravno, nego u stvari da se stvori taj jedan kritički mehanizam, da se toliko tih budalaština ne iznosi u javnost, koje stvari samo sputavaju. E, pazite, on čovjek ima milion pregleda, a recimo 50% toga su ono stvari koje je neko iz šale napisao ili prosto fazon napravio neki, i on to priča kao neku činjenicu. To je strašno. A moj utisak o tebi je da si ne samo pesnik i pisac, izvanredan pisac kratke refleksivne forme, nego moj utisak o tebi je da si ti i ne samo neka vrsta pobunjenika, nego još i neka vrsta life coacha.
A sad sam te upravo čuo kako prema ljudima kojima je to profesija, tebi nije profesija ono što ja nazivam life coachingom, a to je ponekad izneti neku pouku, izneti sopstveno iskustvo ili uputiti ljude nekim utopijskim ili idealističnim putem, što ti po pravilu radiš u stvari. Ponekad kada čitam tvoje tekstove ili sada u posljednje vreme kada sam čitao tvoje knjige, pomislio sam evo ga čovjek od koga je super ego nadmoćan u odnosu na ego. To je nezdrava situacija, čini mi se. Tvoji su svi iskazi, ajde sad da ne preterujem sa svi prejaki izraz, ali tvoji su svi iskazi visoko moralni i visoko poučni. Jer se može biti, Stefane, takav po ceo dan? Može. Jer se može, kad se izađe na ulicu, skupljati otpatke za drugima, ne dići glas kad te neko očepi ili kada ti učini nešto nepravedno? A pa ne, imam ja i tu pobunjaničku stranu i sve to, nemam ja problem ni da... Dokle ti trpiš? Pa, trpim dosta, ali pazite, moj život je specifičan. Znači, ja uglavnom krećem se preko dana, problemi se dešavaju noću, ne izlazim uveče, ne izlazim u kafiće, kafane i sve to. Tako da sam ja na neki način van tih nekih stvari gde bi mogli da budu neki incidenti. Ja kao neko ko se bavi sportom, često mi se to dešava. Ali opet se vraćam na to, čovjek mora, ono što piše, treba da živi. Znači, trebaš da živiš taj humanizam, tu ljudskost, jer ja bi onda bio apstraktni čovjek, odnosno apstraktni humanista kad bi ja to pripovedio. Ljudi to osjećaju, ljudi to znaju. Kad ste rekli life coach, osnova je u stvari ljubav i to zračenje. Evo kad mi nastup počne, na primjer, ja sam ispunjen takvom ljubavlju da se ja zagrlim sa svim tim ljudima. Ne zato što ja to hoću, nego to se podrazumeva, to su zagrljenje, to je pažnja, to je nežnost. Ja se ne sjećam stotine i stotine nastupa da je ikad bio neki incident, osim nekih nacionalnih u Splitu ili tako u Zadru, nije važno. Ali hoću da kažem o toj emotivnoj ravni, jer ti ljudi mene poštuju, vole i sve to. Nije lako biti humanista ako te ljudi ne tretiraju kao čoveka. Ali ja već sam sad stvorio neki javni lik, evo sad kad sam u Maksiju, kad sam u Menjačnici, tamo te neke devojke me znaju i ja im svima poklončić neke čokoladu ili knjigu neku moje svetu i to je već pripremljena priča. I one kad vide da ja dolazim, one već u samom startu su na neki način pripremljene na mene i sve to. I paziti da ne povrediš, da ne učiniš neku grubost, biti pažljiv, biti nežan, biti saosećajan. Imam jedan tekst, znate ono, od Desanke Maksimović, tražim pomilovanje. Ja sam napravio kontratekst, tražim saosećanje za napuštene reke, za ovo, za ono, to ja nabrojam stotinak tih nekih stvari. Znači, ja konstantno težim tome zaštita životinja, zaštita... Recimo, problem tog kapitalizma, to je mnogo važno da se kaže, znači, ta proizvodnja želja, znači, neautentične želje koje mi imamo, kojih nema toliko, ali kapitalizam proizvodi razne želje, u stvari patološke želje i sve to. I onda ljudi, da bi zadovoljili sve želje, postaju patološki lično. Znači, ja sam čovjek i koji je protiv marketinga i protiv kapitalizma. Znači, ja sam težnja ka tom jednom autentičnom ljudskom biću koje će u stvari da se ostvari, da sa što manje bude što. Jer nije bogat onaj koji puno ima, nego kome malo treba. E, to je moja misao vodilja, na primjer. Ljudi možda ne znaju ti svoje knjige koliko prodaješ, toliko ih i poklanjaš također, deliš ih. U toj svojoj količini dobra koju ti emaniraš i koja se vidi iz tvog pisanja, dešava li se da imaš neki nuz efekat, nešto što se pretvori u neku vrstu psihosomatskog poremećaja? Nemoj mi zameriti na otvorenosti, ali imaš li možda neki tremor, tik? Drugim rečima, da li ti se desi da šmercuješ na masu? Kako da šmercuješ na masu? Izraz koji koriste električari, koji govori zapravo o bacanju varnice na masu. Da prosto imaš neki problem psihosomatski zbog svega tog drugog što držiš pod kontrolom ili zbog svog tog silnog, dobrog, idealističnog pomoća. Pa kako ne, pa postoje ta druga strana ličnosti, to je anksioznost, to je depresivnost. To te pitam. Da, pa to je kod mene jako izraženo. Imaš još uvek anksioznost. Znam da si je imao ranije, to sam našao u tvojim tekstovima. Ti sam pišeš o tome. Imam kad sam sam, na primjer, kad nemam dugo nastupa i sve to, jer ja kroz razmenu rastem, kad sam sam, recimo ja živim dosta sam i povučeno i to, i onda tu bude malo nezgodno. Pritisak taj, onda recimo imam dosta izraženu paranoidnost, na primjer, to je interesantno. I recimo, paranoja je jako dobra za pisanje romana, jer sad radim jedan roman paranoja i to, definicija paranoje je šta ako, odnosno unapred znati.
I to je vrlo interesantno kod mene, znači to predviđanje nekih scenarija, sa time sam se jako teško izborio, jer konstantno te neke stvari koje, recimo kad sam imao te neke nacionalističke, odnosno kritiku svega toga, pa neke prijetnje i tako dalje, ja sam stvarno mislio da će nešto da mi se desi. I onda sam svesno gurao sebe u te neke situacije, u te neke momente, da vidim baš da će stvarno, i nikad mi se nije desilo ništa, bilo je nekih napada, ali to je sve sitno. I u tom smislu, ja uopšte ne živim u balansu. Ja živim ja ne živim u balansu, nego ja u stvari iz tog jednog konflikta unutrašnjeg, ja u stvari nastaju ti tekstovi. Znači, u meni ima svega, jer pazite, taj kapitalizam u kojem mi živimo, detinjstvo i sve ostalo, ali ja stalno tom katarzom dobra ja to prevazilazim. Pa ja mislim da ja znam stotine ljudi koji su bolji ljudi, bolji su ljudi od mene. E sad, što oni ne mogu da urade više od mene, to je druga stvar, jer ja sam u poziciji da pomognem, u poziciji da saslušam, u poziciji, oni su anonimni, a kad si anoniman, ne možeš tu dobrotu da kanališeš. Nije li računanje sa raznim verovatnoćama i mogućnostima koje bi nam se moglo desiti odraz inteligentnih ljudi? Valjda bi paranoja trebala da počne u onom trenutku kada se tebi počne pričinjavati da te neko prati, nadzire, da, to je manje kontroliše dobro. I tako dalje. Hoću pitam te, je li tebe neko prati kao mene ili... Pa znate šta, bilo je tih raznih dešavanja, sve to, ali ne u toj meri. Šalio sam se, Stefan. Ne u toj meri, da. Stefan, ovako, imao si 3 godine kad si Jugoslavija raspala. Da. Rođen si 89. a 92. se Jugoslavija raspala. Imao si 10 godina samo kad je bilo bombardovanje, ili tako? Imao si koliko? 14 godina kada su ubili... Đinđića, da. Đinđića. Imao si 22-23 godine kada je Vučić došao na vlast i kad si počeo da pišeš, odnosno ne, nisi tada počeo da pišeš, tad si objavio svoju prvu knjigu, da. 2012. godine. Otkud to da neko ko praktično pripada post-jugoslovenskom vremenu, Jugoslavije nema od februara 1992. godine, kako to da neko ko pripada post-jugoslovenskom vremenu i post-jugoslovenskim ideologijama koje su po definiciji desne i konzervativne, u sebi pronalazi simpatije i ideološku opredeljenost za levo ili za neku vrstu jugoslovenstva? Da, pa odgovor je 1000. Pre svega, ti moji dolasci u Sarajevo, u Srebrenicu, u Jasenovac, u Ljubljanu, u Titograd, odnosno Podgoricu, ti ljudi, doček tih ljudi, zagrljaj, priče sa njima, to više nije povremeno, to se konstantno svakodnevno dešava. Recimo, ja sam u toj Bosni i Hercegovini, bukvalno svaki moj post koji se tiče Bosne, svi ti mediji njihovi prenesu tamo. Gostovao sam 10-15 puta na N1 sarajevski, 0 puta sam gostovao na naš N1. To isto nešto govori. Šta hoću da kažem? Recimo, ja sam i na sociologiji sam se dosta bavio jugoslovenstvom. Meni je to glavna tema, jer jugoslovensko je ta integrativna ideja koja može naše narode i narodnosti da spoje, da poveže. Ja volim Jugoslaviju preko Bekima Fehmija, preko Đoleta Balaševića, preko Ducija Simonovića, preko mase tih ljudi koje sam ja volao, koji su tamo nastajali. I dosta sam čitao, bio sam i onom muzeju Jugoslavije, skoro sam bio na Titovom grobu. Znači, ne idealizacija svega toga, nego svest da je ta budućnost realno moguća i kad bi bila i dalje, da bi moglo nešto se napravi. Ja ne mogu da pričam o nekim stvarima koje su bile ovako ili onako, odnosno mogu teorijski, jer sam studirao to u tim preduzećima, kako se živelo, međuljudski odnos i ostalo, ali ta ideal, ta vera koju ja nosim, ja uvek kažem sebi, ja sam Jugosloven, pa tek onda Srbin, ako sam Srbin, ali ja sam Jugosloven pre svega. I ta želja da objedinim te mlade ljude. I evo sad srećan, toliko, recimo u Podgorici, u Ljubljani, oni su ostali Jugosloveni, mnogo više. U Srbiji čini mi se najmanje izraženo to Jugoslovenstvo. Crna Gora, oni imaju horove svoje, pevaju te partizanske pesme i sve to. Srbija, nažalost, to je postao jedna palanka, jedna provincija koja je u tom nekom imaginarnom ratu sa svima. I ja ne mogu da im prenesem te neke poruke tamo koje, recimo, jedna moja misao za Bosnu. Znači, to nije bio moj rat, ali zato moj mir i čuvat ćemo ga do kraja. Znači, ja rečima ne mogu da opišem kako oni mene tamo dočekaju, kako su oni spremni meni. To su unapred, evo sad imam 10 nastupa unapred zakazanih u Bosni. Svakog meseca imam recimo 10. Sljedeće nedelje imaš mini turneju u Bosni i Hercegovini. Ovako, gledao sam tvoj nastup na prvom programu Hrvatske radio televizije. To je 2014. godina. Da. Bio si još relativno mlad, je li tako? To su početci, da. U to doba, 20 i nešto minuta si gostovao, mislim da je program bio jutarnji, ne bih se smeo kladiti. Jutarnji, uživo, da. Ali ono što je bitno, iz tvojih usta se nije čula ni jedna jedina reč snishodljivosti, dodvoravanja publici ili sredini u kojoj se nalaziš. Čak nisi uopšte ulazio
u razgovor o tome, niti su voditelji ti to nametali, nego si je govorio svoju priču o tome šta i zašto pišeš, sa kime si razgovarao, ko su ti bili domaćini, kako se osjećaš u Zagrebu. Jer nije u tebi bio taj, jel imaš u sebi nekad taj poriv koji možda baš i ne govori najbolje o meni kao nekome ko se doseti od toga da bi zbog prodaje svojih knjiga trebao da se dodoravaš sredini u koju dolaziš. Upravo sam posvedočio. 2014. godine tvoj prvi nastup u Zagrebu, ni jedna jedina reč, nikakvo, niti izvinjenje, niti uloženje uopšte u tu priču, pa uz jasnu napomenu da mi u stvari, tvoja generacija veoma malo zna da. I o Hrvatskoj i o Zagrebu. Tako je. Da li si kalkulant? Ja mislim da nisam. Ja sam spreman da idem do kraja. Ja se vrlo malo bavio marketingom u životu. I ja pokušavam da pričam tu neku svoju priču i moji nastupi se ne razlikuju u Zagrebu, u Splitu, u Banja Luci, u Sarajevu. Ja u stvari izvodim svuda isto, na različiti način, ali to su neke iste pesme, iste priče i sve to. I ja se osjećam svuda kao kod kuće. Ja nigde nisam gost. Ja ne sjećam se da sam se ikad igde osjetio kao gost. I to ja nosim u sebi te neki kosmopolitizam koji živi u meni. Tako da, a nekad, ako dajem neke poruke koje imaju taj prizvuk, ja u stvari želim to da dam da bi spojio. Recimo, izjavio sam skoro u nekoj emisiji tamo u Sarajevu, da bih i ruke i noge dao da sam bio živ kad je taj rat, da ga ja zaustavim. To je naravno idealizam čisti. Ali ta posvećenost, ta rešenost, ta želja, jer kad upoznate sve strane, evo sad sam na Kosovu bio, meni je bilo više Albanaca u Kosovskoj Mitrovici nego Srba. I onda su se ovi Srbi bunili zašto meni dolaze Albanci, a ni jedan Albanac mi se nije bunio zašto su Srbi. I ja sam morao da zbrišem iz te Kosovske Mitrovice i sve to, jer sam baš osetio taj pritisak, jer su oni očekivali da ja krenem da srbujem njima. Ja sam pričao jugoslovenskom, pričao o spajanju, o zajedništvu, pričao sam o Bekimu Fehmiju koji je... I da, ima jedna jako, jako bitna misao. Ja znam stotine Albanaca, stotine, koji znaju perfektno da govore srpski, a znam desetine hiljada Srba, ne znam ni jednom koji govori albanski. Šta hoću da kažem? Oni nas, poznat smo navada oni, mnogo bolje poznaju nego što mi znamo njih. Skoro sam imao s jednim rođakom raspravu, ovo bilo stradanje ovog deteta, ranjavanje i sve to, i on sad sluša tu stranu priče. Tako da ja kažem, pa da li, da bi čuo istinu, ti moraš da čuješ obe strane priče. A on kaže, pa da li mene ne zanima kao njihova strana priča? Ne može, moraš da čuješ sve strane priče. Ja, mene zanima i hrvatska strana priče, i bosanska strana priče, i naša, i albanska. Evo kad sam bio u Zadru, skoro dok sam trčao, ja sam slušao priče njihovih branitelja. Kako pričaju, šta pričaju i sve to, jer moraš da bi bio pisac, novinar, sve to. I zato oni mene tako lako prihvataju. Ipak su to ljudi koji su bili u ratu, koji su stradali, koji verovatno podsvesno ne vole Srbiju. Ali vam ja kažem, nikad nije bilo nikakvih incidenata, osim od slučaja, jer su moji nastupi javni, na trgovima, i kad čuju ekavicu, onda dođu pa mi psuju mater četničku i tu ja napravim fazon. Kažem, ja nisam četnik, ja sam početnik, znaš, kao fazon i to. I tu je interesantno, recimo, to mi se u Zadru desilo, znači nekoliko tipove se išlo sa zgrade i bukvalno me psuju, vređaju, tako, to je bilo na ivici fizičkog obračuna. I ja sam izveo pesmu Đoleta Balaševića, jer imam matrice za sve pesme, izveo sam Nevernik, koja se završava rečima Sloven sam belac, slobodni strelac, mani me čiča, ja sam svoj. I onda je ovaj narod koji je tu bio, ustali su i oterali su te ljude. Znaš, to su neke stvari, da recimo u Splitu 2014. jedan predivan čovjek koji više nije živ, Zoran Erceg, me je zaštitio od čovjeka koji je tu leteo i počeo da se dere na mene. Neću da slušam ovo srpsko đubre koje je došlo ovdje da nas truje. Tako da, ali, kad idete tako negde, vi ste spremni na sve. Recimo, u Kruševcu, ono što se desilo Borku Stefanoviću, meni se mesec dana pre toga desila slična stvar. Imao sam najavu da će da me napadnu i sve to, samo što sam ja malo iskusniji. I pozvao sam neke prijatelje, zaista pojavila se grupa ljudi koja je udarala taj lokal i sve to. I mi smo se kolima povukli, jer sam pre toga imao neku emisiju... Nastupao si u kafiću, je li tako? Nastupao sam u nekom objektu koji je zastakljen i providan. Tako neka vrsta kafića, da. I došli su momci, udarali su pesnicama i čekali su ja da izađem. Međutim, ja sam bio spreman i mi smo seli u kola i otišli. Znači, uvek čovek mora da bude spreman na razne stvari, na provokacije i sve to. Jer ja uglavnom idem sam, idem iz obezbeđenja i sve to. I praktikom, recimo, kad sedim negdje, uvek sedim po strani da mogu da imam kompletan taj pregled tog objekta i sve to. Jer nije jednostavno, posebno kad odim u taj deo koji je takozvani muslimanski deo, odnosno bošnjački deo, i tamo su ljudi dosta stradali. I onda oni mene nekad i percipiraju. Evo, skoro mi se desilo, baš bio sam mesto Žepče, tu su bila velika stradanja, i prilazi mi čovek ogroman, on, znači fizički 2 metra, krupan, stani, kaže. Ja kažem, izvinite, kao, šta sad treba, ko ste vi?
Ja sad ne znam da li je dobro da kažem ko sam, da li ne kažem, pa ja sam Stefan Simić. Gde si, brate, gde si, care, gde si, legendo, gde si, gigantu? Znaš, on je bio srećan i došao je na moj nastup i sve to. Ja počinjem nastup tim rečima i on se javlja iz publike, kupio je knjige i sve to. Znači, nikad ne znaš ko ti kako prilazi. Jer je kad idem na tom graničnom prelazu, kad sam gostao na N1 u Sarajevo i sad je bilo ovi ljudi koji su Republika Srpska, šta ideš tamo, ti se izdani ko ono. Znači, konstantno ti lepe te neke etikete, a ne shvataju da ja uvek imam tu jednu integrativnu priču koja će da spaja, koja će da povezuje, koja će da... Baš se trudim da svaku reč izmerim i da prenesete poruke, jer verujte mi, problemi koji su u Srbiji su i u Hrvatskoj, i u Makedoniji, i u Bosni, i Crnoj Gori, veći ili manji, ali svuda je ta socijalna priča. Evo, kad su bili oni protesti Zenica 2014-15, isto sam se tamo pojavljivao, to je bila čista socijalna priča, kad je bila ono pravda za Davida, isto. Kad su bili ovi studentski protesti u Beogradu 2011, ja sam student tad bio, mi smo 100 dana držali fakultet, pa jeste 100 dana, dobro, nisam ja sad tu bio nešto bitan, ali sam bio u toj grupi ljudi i to je nešto mnogo značajno, ali toliko vreme brzo prolazi, odnosno toliko se malo značaja daje bitnim događajima da je sve ono bilo pa prošlo. Tvoj naglasak na par mesta odaje Paraćinca, je li tako? Tako je, tako je. Ja smijem da kažem džigerana? Pa ne, meni se to ne sviđa, ja nemam veze s time i ne jedem meso, odnosno trudim se da ne jedem meso, tako da je to nešto što nema veze sa mnom. Ovo džigeran je trebalo samo da bude ono predstava o tome šta je... Geografska, da. Je, šta, kao što imamo čarapane, je li tako? Tako je. Tako imamo i džigerane. Koliko ti je Paraćin, koliko ti je sredina u kojoj si odrastao značajna ili u kojoj meri je drugačija od ovoga što danas govoriš? Citirat ću te. Napisao si tu rečenicu koja mi zvuči veoma jako. Otrovni mentalitet maloga grada. Tako je, tako je. Ti pritom ne misliš samo na Paraćin. Ti isto tako misliš univerzalno, univerzalno. I na Loznicu, i na Kruševac, jel tako? Na mnoga druga mesta po Srbiji, na tu provinciju ili na taj palanački duh koji nas poput olova opterećuje i ne dozvoljava nam da skočimo. Kako su tvoje iskustva vezana za Paraćin? Ajmo prvo da vidimo. Ti dolaziš, ti si imao srećno detinjstvo. Ti si imao detinjstvo u kome ništa nije nedostajalo, tako da je bilo dovoljno ljubavi i dovoljno svega. Šta se onda desilo? Pa znači, negde do 7. 8. 9. godine bilo je sve super i onda posle dolaze tranzicije i ulazimo u pubertet i ostalo. Otac ostaje bez posla, majka ostaje bez posla, stalno smo u kući, kuća je mala, 20-30 kvadrata, tu smo na malom prostoru. Pošto... Ti si iz radničke porodice. Tako je, radnička, da, da. Roditelji imaju samo osnovnu školu, otac ima zanat za majstora. I šta se dešava? Znači, taj mali prostor u kome živimo postaje njegova majstorska radionica, gde on konstantno prima ove mušterije i sve to. I kod oca se razvija taj jedan bes, jedna agresija i ostalo, i konstantno nepodaštavanje mene da sam ovakav, da sam onakav i sve to. A ja već ulazim u neke godine kad postajem muškarac, već trebam da se dokazujem devojkama i sve. I ja u tom prostoru uopšte nisam mogao da dovodim te svoje devojke, te svoje prijatelje, jer on je tako nekako zračio tom nekom negativnošću i konstantno me sputavao, nisam mogao da treniram ništa zbog njega. Recimo, kad je neki sociolog bio na TV-u i moj otac je rekao, nećeš ti valjda ovo da budeš ovako da govoriš, znači sve što intelektualizam, sve što je profinjeno, prefinjeno, sve što je... On je, nažalost, recimo... Kakav je odnos imao prema majci? Gleda ovaj te reality, njemu nije jasno što ja ne uđem u neki reality, recimo što ja nisam za Vučića, znači potpuno taj model, on je jako pošten čovek, on je jako dobar čovek, ali, nažalost, nije se obrazovao i onda sve što ja radim shvata kao napad na sebe. Moja majka je tu malo bila obrazovanija, inteligentnija i sve, ali... Ja bih upotrebio termin defanzivni ljudi. Oni su uvijek bili defanzivni, znači prema svemu, prema životu. Nikad nisu učestvovali ni u čemu, znači osim malo protesti, ono 99. i sve to. Ali kad god se nešto dešava, oni nisu tamo, znači ili preko televizije prate i sve. Imaju taj jedan, to je dobar termin, rezignacija. Taj rezignirani odnos prema životu. Taj fatalistički odnos prema životu. I to je meni kod njih jako bolelo, da ja u stvari nikad nisam imao suštinski podršku.
I ako dobijem dobru ocenu, ako dobijem lošu ocenu, ma pusti. A u meni se konstantno bunio taj pobunjenik, taj čovjek koji je želeo nešto da menja, da promeni. I tad je u meni bivala jedna stravična anksioznost i plakanje i bol i sve to, jer sam živao u tom gradu gdje je bilo vrlo malo kvalitetnih ljudi, kvalitetnih po mojim nekim kriterijima s kojima sam ja mogao da otvorim dušu. Kad sam napisao prve tekstove, ja sam redom krenuo familija, prijatelji, ovi oni, pokušavajući da mi oni daju neku potvrdu. Oni mi nisu to dali, nalazili su neke gramatičke greške, neke gluposti. I šta se desilo? Onda se pojavljuje Facebook. Ja na tom Facebook krenem da objavljujem i to je istog trenutka od prvog teksta. To je neverovatno. Oni su mene, ti čitaoci, doživjeli kao pisca. Znači, posle prvog teksta, i to su ljudi sa svih strana, i sveta, i Jugoslavije, i Srbije, i sve to, i odjednom ja počinjem da radim te nastupe, čitaoci finansiraju te moje knjige, i ja, znači, zahvaljujući Facebook, ja nisam imao pojma da ću ja to da budem, da postanem. I onda sam... Znači, da kažeš, nisi planirao? Ma nisam, ja sam samo pisao. Međutim, šta je to interesantno? Ja sam veliki zaljubljenik u stil pisanja Selimovića, Andrića, Balaševića, Ducijev stil, jako volim, njegov stil pisanja, Eriha Froma, naravno, ovoga Selina, Bukovskog, naravno, masa je tu tih pisaca. Ja sam u stvari zaljubljen bio u taj stil. Znate ono, kad vidite nešto što neko dobro radi, ima to što da i vi to možete. Znači, do 19. godine nikad mi nije rekao, ej, talentovan si, ej, dobar si za nešto i sve to. Jer ja sam bio dete koje je konstantno igralo video igrice i gledalo sportske prenose. Ja sad i kad imam emisiju sa vama ili kad pišem ove tekstove, ja toliko bih toga možda još više hteo da kažem, a možda mi nedostaju reči, jer svesan sam koje još knjige treba da pročitam, koje još istorijske, kulturološke stvari treba da razradim i često me percipiraju kao obrazovanog čoveka i sve to, ali kad sretnete istinski obrazovane ljude, te ljude od formata, vi shvatite u stvari koliko ste. Međutim, ja pokušavam putem te moje takozvane književnosti da budem neki most do mladim ljudima, kao što je meni bio Balašević, do Selimovića, Selimović do Dostojevskog, Dostojevski posle dalje do nekih ozbiljnijih. Znači, da mladi ljudi vide i shvate, i isto što je jako bitno, znači, svaka tema, odnosno svaki odgovor može se nađe u knjigama. Znači, bukvalno svaki odgovor. Ja stalno sam u toj biblioteci u Knez Mihajlovoj, zanima me psihijatrija, idem čitam, zanima me ovo, zanima me ono. Znači, nema tema koja me je zanimala, a da istog tog dana ne odem u biblioteku i barem se malo informišem i sve to. Pamet oslobađa, um oslobađa, jer se dolazi do te integrativne ideje koja pomaže čoveku da u stvari razvije to dijalektičko mišljenje. Jer bez dijalektičkog mišljenja niste. Mi, ovo sve što se dešava... Čekaj, da se nije Beograd malo promenio u posljednjih 40 godina od kako ja tamo ne živim, je li biblioteka u Knez Mihajlovoj ili na Studentskom trgu? Ne, Knez Mihajlović 56, znači prema Kalemegdanu tamo. Aha, govoriš o gradskoj biblioteci. Da, gradska biblioteka, da. I tako, tamo sam stvarno kao da su moje porodice, ti ljudi daju mi te knjige i to. I ja sam u stvari manijački počeo da se obrazujem i napravio sam fazom da ne spavam trenutno sa devojkama, nego spavam sa tim knjigama. Znači, 50 knjiga na krevetu, od psihologije, filozofije, svega. Jer te rupe u znanju koje ja pokušavam da popunim. Ajmo se vratimo na roditelja. Da. Je li majka bila žrtva? Očevih ljutnji ili nezadovoljstva, rezignacije. Znam, u jednom trenutku ti kažeš da si dobio batine od oca gvozdenom šipkom zato što si mu dirao mačke. Jeste, da. Da su mačke bile nešto što je njemu važno. Ali isto tako pišeš jednu lepu rečenicu na drugoj strani skale ili priču kada kažeš da si doživao dotle, da ti otac kaže da te voli i da mu je da je ponosan na tebe. To je ono što ti je nedostavilo, tako? Tako je. Koliko si čekao do toga da ti kaže da te voli? Pa nekih 30 i nešto godina. 30 i nešto godina, jer ja sam uspio... A sad imaš 34. Pa da, pa to su... Odnosno imat ćeš 34. To su jako bolne teme. Znate, ono, kad ste godinama ponižavani negdje, imam jedan tekst koji se zove Ne vraćaj se na staro. Ali ajmo da vidimo, šta je to u tebi? Izvini što sam te prekinuo. Koji je to moment, koja je to osoba, šta se to desilo pa da ti nisi pokleknuo? Ja se tebi divim zbog toga što nisi, što si uspeo da nadvladaš situaciju i neprilike u kojima si bio, što si uspeo da nadrasteš i svoju porodicu i svoju okolinu. Ali jesi li imao nekog tajnog pomagača? Kako da ne. Ko je? To ćemo za sekundu, nego otac ima jedan termin koji je stalno koristio zgazit ću te, i to je bilo, i on je imao te nekontrolisane napade, recimo ručamo i samo iz čista mira mi opali šamarčinu. Ili recimo kad spava, ne smije da šušne ništa, ja uđem na internet, onaj stari analogni, on mi prekine i to. To su nevjerovatne stvari, bili nevjerovatni sukobi, udarci, napadi, ponižavanje, omalovažavanje, majci, radio svašta. Međutim, ali su ti omogućavali da imaš internet ipak?
Pa da, ali to je on internet preko telefona, samo gune. Da, modem, je li tako? Pa da, modem i to. Mm-hmm. Majka je tu bila žrtva i doživljavala stvarno stravične stvari. I ja dosta pišem o ženama u nasilju u porodici. I ja sam u stvari taj naš model porodični. Ja sam konstantno bio na njenoj strani, jer to šta je on radio, kako se ponašao. Inače, on je izvanredan glumac. U smislu sad da vi dođete tu ili bilo ko, on je tako otmen, tako drag, tako sav. Međutim, mi kad ostanemo sami, on je u njoj pravio neku maskotu. I sad, stalno kad nema koga da ismeva, on je smevao nju. I negde oko 18-19. Godine, kad je trebao da bude upis na fakultet, mi smo imali stravične te svađe, te udarce, te fizičke napade na meni i sve to. I meni je to samopouzdanje bilo ubijeno, bilo mi je toliko loše da ja u stvari uopšte ne znam kako sam opstao. Oni su danas razvedeni? Da, oni su dugo razvedeni. Ja pokušavam ne da ih spojem, nego da održavam to, pošto oboje sad već imaju neke zdravstvene probleme i sve to. I ja vrlo to suptilno radim, pomažem njemu finansijski, pomažem njoj finansijski sve. Ali to je interesantno koliko, čim se vidim sa njim, ja i dalje osjećam posle 15-20 godina isti onaj trenutak da će od mene da udari, da će mene da napadne, da me izvređa. Evo, skoro sam se pojavio s nekim drugarom i on prvo što je rekao, vidi kako si debeo, vidi kako si ovo, kako si ono, znači, nema taj osjećaj da mene to nešto boli. To meni strašno smeta. To doba do 19. godine, sam prikazuješ sebe kao nekoga ko je potpuno uklopljen u sredinu. To su kompjuterske igrice, to je vreme koje se provodi na internetu. Ne, ja sam bio fizički uklopljen, ali ja sam u stvari mentalno bio potpuno vani. Ja sam mentalno ti kažeš za introvert. Sebe da si zamuckivao, da nisi tako uspevao je da se izraziš, tako da je si bio anksiozan i tako dalje. Tako koji je moment kada ti radiš nešto što čini mi se apsolutna većina dece ne može ili ne sme da uradi? Da, iako nemaš novac za studije, tvoji te ne mogu školovati. Oni nemaju novca ni za porodicu, je li tako? I to je razlog, verovatno, ljutnje i nezadovoljstva jednog i drugog. Otkud tebi taj impuls da ti, iako nemaš uslove za studiranje, kreneš u Beogradu studiranje? Ja sam u Beograd došao bez dinara. Ne. Mm-hmm. Ajmo da vidimo prvo, kako si uopšte usudio da odeš iz Paraćina? Pa, mnogo jaka vera. Znači, ja sam nenormalno... Vera u šta? Vera u studije, vera u idealizam, vera da ću ja nešto da napravim tamo. Čekaj, ali ti si u tom trenutku isti kao što su hiljade drugih mladih u Paraćinu. Nisam. Ti si u tom trenutku čak i nacionalista, ako sam ja dobro registrovao. Nisam ja bio. Nisi bio nacionalista u svojim srednjoškolskim danima? Nisam. Ja sam uvek bio ono Balašević, kosmopolitska, ta neka priča i sve to. Ja sam se i tad razlikovao, bio sam introvertan i povučan. Ja sam imao dvojicu prijatelja u Paraćinu, možda i više, Srećka Zdravkovića, koji je slikar, možda ga znate, i Zorana Zdravkovića, koji je držao galeriju Pitagora, i to su jako duhovni ljudi, jako skromni ljudi. I oni su na mene, znači ja sam praktično bio treći njihov brat, oni su dva braća i sve to, ja sam trčao za njima, upijao sve to, i oni su od mene, od malograđanina, stvarali stvaravce. Naprimjer, kad treba da se nose neke daske u centru grada, mene je bilo sramota da vidi neka devojka, znači malograđanin. I onda sam ja u stvari sa tim Zoranom, družeći se, on mi je dosta pomagao oko tih nekih stvari, ja sam njemu isto, znači prosto, i jako bitna ličnost u mom životu je moj deda. On je u stvari bio jedan potpuno čovjek, ono, što se kaže, homo universale, i pored njega sam, on je radio i privatno, i krečio, i farbao, bio je glavni komandir straže u fabrici štofa, onda je hvatao te lopove, bio i sve to, i onda su ga penzionisali, ali na njega sam jako ponosan. Evo, recimo, interesantna priča za dedu. Par dana pre smrti bio je golubar i dugovao je 300 dinara nekom golubaru, i deda je poslednjih dana samo to pričao da mi tih 300 dinara vratimo tom čoveku. Znači, prepošten čovek. I on mi je bio ta neka moralna vertikala i čovek koji me je volao, koji me stavio na biciklu, vodio negde. Mamin otac, je li tako? Mamin otac, da, jer me otac... Mama je takođe radila u istoj fabrici. Da, mama je radila tamo i sve to, ali negde 95. 6. krenulo je ono raspad, i onda je radila kao čistačica kod jednog privatnika, tajkuna, koji ima 40, ne znam, benzinskih pumpi. To je jedna priča, ona je tu bila ponižavana, radila tipa 3 dana, ne dođe kući, sve živo, i čistila, i peglala, i šta sve ne, znači baš je bilo onako. Ja sam i tad negde rekao, 2011-2012, kad sam već počeo malo da zarađujem, od sad ja preuzimam brigu o tebi, evo već preko 10 godina ja praktično finansijski pomaže majci, odnedavno pomaže mi ocu, zadnjih 2-3 godine, ali šta je tu jako bitno? Znači, ta dva čoveka su jako važna, naravno, pojavlja se tu Duci Simonović u mom životu, pojavlja se ta strašna vera i sve to, i nekako taj moj život, taj idealizam, taj altruizam, to moje, ja sam projektovao sebe na sve te ljude. Ja sam znao da će neko meni da ustupi smeštaj. Ustupio mi je Duci. Posle mi je ustupio Duci prijatelj. I onda je to posle išlo redom. Igor. I pojavlja, samo još bitno, i pojavlja se Facebook, i pojavlja se masa ljudi, da sam ja znao da će neko od tih ljudi meni da ustupi taj smeštaj. Razumete?
Namjerno nisi pomenuo babu Miru. Ih, i ona je predivna, da, da. Ne, ona je predivna, ali ona je davno preminula, pre nekih 12 godina. Jel još uvek koristiš laptop koji ti ona kupila? Živ je, diše, ali ga ne koristim. Sad su došli neki bolji, ali to je isto velika stvar. Znači, ona mi je dala taj laptop i ja sam sve na njemu napisao zadnjih 7-8 godina. Da, predivna žena. Šta je baba Mira radila? Ona je radila u fabrici, u konfekciji, pravile lutke za decu. Bila je predivna, ali nažalost, te stvari koje radile, ona nije pušila, nije pila, ali stvorio se rak kod nje u 65. 60. godini, bila je dosta nervozna. Isto je interesantan podatak, kad je bila posljednjeg dana života, ujak moj je ostao bez posla u fabrici Holcim u Paraćinu, odnosno Popovcu, i ona mu je rekla, sine, pusti što si dobio otkaz, pusti sve to, život je najvažniji, zdravlje najvažnije. To mi je toliko ostalo, znači taj život. Recimo deda, kad bolovao od korone u bolnici, izvao me da ga vadim odatle i ja sam ga izvadio naravno i on je meni počeo da se izvinjava što umire. Izvini, pazite, nije njemu krivo što on odlazi, nego mu je krivo što će mene da boli njegova bol što on odlazi. Ja sam njega podigao pošto je bio bez nogu, invalid i to, stavio ga u taksi, odneo ga, on je izdahnuo tu pored svojih kanarinaca, bio veliki ljubitelj ptica, ali to da tebe neko toliko voli da ti se izvinjava što umire, meni je to toliko jaka misao da mi dan danas proganje. I ovu knjigu, jednu od posljednjih, sam posvetio dedi na istinskom heroju koji mi je pokazao šta znači biti čovjek. Kada ti u svojoj prvoj knjizi Pustite nas iz 2012. godine, na njenom početku napišeš posvetu roditeljima. Tako je. Je li to zahvalnost za sve što su radili ili što nisu? Zašto oboje? Zašto ne samo majka? Kada pomeneš oca, jer tu ima cinizma? Ne, tu ima potrebe za opraštanjem, tu ima potrebe za prihvatanje zahvalnosti. Ne, nego nekako da se napravi ta neka priča. On je takav tip koji ti konstantno traži grešku, negativan karakter, koji stalno ti nešto podmešta i to. I ti na to odgovaraš o velikodušno. Jest. Iako pričaš o porodičnom nasilju, ti si taj koji dalje njemu pomaže, nisi mu okrenuo leđa. Pružam ruku, znači ja pružam njemu ruku, ali... Ajmo da vidimo, 33-4 godine... Logično je da imaš auto, ne znam, da letuješ, ne znam gde, da izlaziš na fancy mesta kao mnogi iz tvoje generacije. Umjesto da kupiš auto, ti pomažeš ocu i majici. Tako je. Žališ možda što taj novac koji njima daješ, a to je možda još jedna egzistencija tvoja, ne trošiš na drugi način na koji troše drugi iz tvoje generacije ili hiljade mladih u ovoj zemlji? Znate šta, ja bar 1000 eura podelim mesečno, znači bar 1000 eura. Imam prijatelje kojima pomažem, jer mene i Duci finansirao bio na početku. Ja nemam automobil, mene to ne zanima, ne izlazim uveče, ne trošim novce. Većinu odeće koju nosim, to mi je neko dao. Znači ja se vodim tom razmenom, daju te ljudi, dosta putujem, znaš. Tako da, i ja sad ovo zvučim malo onako, ali ja nemam nikakvih materijalnih želja. Ja, evo, sada mi neko nešto ponudi. Bio sam u Švajcarskoj, imao sam nastup 2014. Moj prijatelj Mijat, on drži veliki, za automobile, i kaže, izaberi koji ti automobil treba. Kažem, prijatelj, meni to ne zanima, ja uopšte nisam vozač. Ja vozim biciklu, ja sam biciklista i sve. I skromnost je mnogo važna, ali ne skromnost neka marketinška, nego skromnost u smislu da ti stvarno to živiš, da ti ne treba. Dobro, ali nije logično kad neko dođe iz neke vrste siromaštva, mada si ti bio relativno situiran, ipak bilo je osnovnih potreba, iako je stan bio mali. Ali zar nije logično kad neko, na donje granice, hoćeš da kažeš, je li tako? Gornje, donje, tako nešto. Bivša srednja klasa koja je u tranziciji propala. Tako je, tako je. To bi moglo tako da se kaže. Tako je, tako je. Ali kad neko od nas dolazi iz toga, zar ne bi trebali da nam budu oči velike, da nam zine i jedno i drugo na sve oko nas i da hoćemo i kola i stan i odeću i sve. Kako to da imaš tu neku vrstu fabričke greške? Pa meni to ništa ne znači. Pazi, evo, opet vraćam se na Ducija, vraćam se na kritiku potrošačkog društva. Šta meni to... Ja imam puno publike, ljudi koji me čitaju, koji me vole, koji me poštaju. Publika će doći ranije. Samo da vam kažem, ja sam duhovno zadovoljan čovek, ja sam ispunjen čovek i sve to. I onda mene to ne fascinira. Znači, ne fascinira me prosto hoteli, luksuz i to sve. Ajmo da definišemo pojam bogatstva za tebe.
Pa kad kažete bogatstvo, evo sad, reči... Aj pojam siromaštvo. Ajmo. Recimo, Bog, znači bogatstvo, znači nešto što je božanstvo. I za mene je bogatstvo, u stvari, unutrašnje bogatstvo. Koliko zračiš, toliko i privlačiš. Znači, nisi veliki čovjek po tome koliko imaš puno para, nego koliko ljudi pokreneš. Baš sam juče napisao tekst koji se zove, ne znam, prava vrednost života. Znači, nije poenta koliko si sarmi pojeo, nego koliko si ljudi promenio. Nije poenta koliko si ljudi spusti, ponizio, nego koliko si ljudi oslobodio, približio sebi, koliko si spasio. Znači, meni je to cilj. Ja sam opsednut time. Ja sam opsednut time da činim, da pomažem, da dajem, da povezujem i sve to. Jer mene to pali, mene to uzbuđuje. Znači, ja živim to. Sve što je van toga, mene to ne zanima. Znači, gde je ponižavanje čoveka, gde je cinizam, gde je lažni optimizam, gde je neka prodajna priča. Pa evo samo podatak do sad. Ja sam masu ljudi odbio koji su htjeli preko mojih tih stranica da se reklamiraju. Znači, da stavljam te neke njihove stvari i to. Znači, ni na jednoj mojoj knjizi nećete naći sponsor koje je finansirao sve to. Znači, to je osnovni uslov kod mene, je to je da je to jedna solidarna priča. I ja kad delim te knjige, ja u stvari delim knjige zato što verujem da će taj neko to da čita. Imao sam puno tih situacija, recimo u Zagrebu, taksista, ja držim knjigu u ruci i on mi kaže, da znaš da ja to neću da kupim. Ja kažem, pa ja to tebi ne bi ni ja bih ti to poklonio. Ne, mene knjige ne zanimaju. Ja kažem, pa gledaš filmove? Pa kaže, gledam. Pa slušaš muziku? Pa kaže, slušam. Pa pišeš poruke? Pa kaže, pišem. Pa znaš ti da je sve to moralo prvo da bude knjiga, moralo da bude tekst. I to što ti pričaš, da ti ja sad zapišemo, to ti je knjiga. Knjiga ti je sve, prijatelju moj. I on je meni rekao, u pravu si. Koliko puta na košarci nekom mladom čoveku hoću da poklonim knjigu i sve to, on se brani, on neće. Knjiga je znači nešto opasno, nešto. Sad je knjiga postala incident. Mislim, to je... A ja pokušam, jer ja duboko verujem da ja ako poklonim nekom mladom čoveku knjigu, da će moju knjigu, da će ona bar za milimetar, recimo kad gostujem po školama i stalno mi kažu ovi nastavnici, profesori, stalno mi kažu, ej, ajde ova loša deca, kao oni da ne dođu, da dođu samo dobri. Ja kažem, ne, aj mi dajte vi svu tu decu koja se traže, a ovi dobri mogu i ne moraju. I ja uvek počinjem istim rečima nastup sa decom, kažem, ja sam bio najgori đak. Ja sam bio idiot koji igrao video igrice, koji se zanosio teretane, ovo ono, znaš. I onda sam shvatio u stvari da ja mogu da budem stvaralac na neki način sveta. Kad može Marić, Mitrović i ostali da kreiraju našu stvarnost, što ja ne bi mogao da kreiram stvarnost. I onda ja njih pokrenem da uvek mi se posle jave, pošalju mi neki portret, pošalju mi nešto su radili. Znači, svako treba da nađe tu pozornicu svog života gde će da se izrazi. Ima ona misa oca Tadeja koju sam ja preformulisao, on kaže, kakve su ti misli, takav ti je život. To nije pravi izraz, nego kakva su ti osjećanja, takav ti je život. E, ta sposobnost tih osjećanja da ih doživiš i da ih preneseš, i zato je to teatar iskrenosti, jer sve što traže ljudi mene, ja to mogu da im odigram. Jer ja nisam lišen ni jedne, ni sujete ponekad, ni ljubomore, ni tih stvari i tako dalje, ali putem stvaralaštva ti to prevaziđeš i kad uspeš nekako da oslobodiš, tu evo gledali ste možda film Joker, znači on nije doživljavao pozitivnu katarzu, nego negativnu katarzu kroz zlo, kroz ubijanje i ostalo. I ja pokušavam s tim mladim ljudima i s ljudima generalno da dožive u stvari, da dožive tu pozitivnu katarzu, da budu ljudi. Ovo kad ljudi kritikuju ove huligane, na primjer, ovo, navijače i sve to, većina tih mladih ljudi nisu dobili šansu da nauče neki zanat, da oslobode svoju misao, da oslobode nešto, jer da je svako od njih uložio vreme, koliko sam ja uložio ovo, oni bi bili barem u mom rangu. Jer ja sam nenormalno puno vremena uložio u te nastupe i u pisanje i u čitanje, sve to, pokušavajući u stvari da na isti način kako su mene oslobađali neki ljudi, da na isti način druge ljude oslobađam ja. Imao si 19 godina kad si došao u Beograd na Filozofski fakultet na studiji sociologije. Tako je. I sad ide taj moment koji je meni, koji dolazim iz drugačijeg vremena, moguće da sam i drugačije, nešto slabije karakterne konstitucije od tvoje. Teško zamislim. Ti nemaš novac za studiranje, ti nemaš gde da spavaš i ti ideš u Beograd da studiraš. Tako je. Ja se divim ljudima koji su, siguran sam, to radili prethodnih pola veka ili koliko već. Ali ti si jedini koga sam upoznao. Kako si mogao otići u potpunu neizvesnost? U to da nemaš ili si imao novca možda za nekoliko prvih dana? Šta se dešava tih dana? Šta se dešava u tvojoj glavi? Otkud ti hrabrost i spremnost da odeš negde gde nemaš da živiš, gde nemaš gde da živiš, gde nemaš gde da boraviš, gde nemaš gde da spavaš, učiš, gde ćeš? A dobro, to možda mi se desi loše, ne razumem. Mogu da sednem u voz i da se vratim u Paraćin, da sačekam par dana i to. Nisam imao ja taj strah. Ja sam otišao kod Ducija Simonovića i zamolio sam Ducija samo jednu noć da prespam. Ja sam kod njega video pre toga
Vidio sam ga možda jednom, dva puta. Hajde vidimo, ti tog čovjeka u stvari ne znaš osim veoma površno. Površno, on da. Nikakav tvoj dužnik nije, nikakvi prijatelji niste. Nismo, da. Niti bilo šta. Osim što smo se dopisivali preko mailova. Preko mailova. Znači, on je jedan od par ljudi koje ti znaš u Beogradu i ti čovjeka koga vrlo površno poznaješ, pitaš mogu li da prespavam. Da, ja sam došao kod njega, to je bio petak uveče. I trebao mi smeštaj do ponedjeljka da se ne vraćam kući i on je rekao možeš da prespavaš. Sad to je bio tako običan razgovor i ujutru se ja budim, sedamo, doručkujemo i to i on meni daje ključeve od stana. Znači ja nisam mogao da verujem, ja zovem oca, majku, tad bi baka bila živa, dedu, zovemo ih i sve. To je bilo, ali nije Duci za mene bio neki tamo Duci, on je za mene bio neko otelotvorenje ljudskosti. Ja sam par godina pre toga video njegove televiziji na emisiji i ja sam prvi put video otelotvorenje čoveka, ljudskosti, neko ko priča to što... Samo da vidimo, zbog gledalaca koji eventualno ne znaju, da. Reč je o bivšem reprezentativcu Socijalističke federativne republike Jugoslavije Ljubodragu Duciju Simonoviću, legendarnom košarkašu Crvene zvezde, kasnije magistru i doktoru nauka. Tako je. Tako, jednom od najvećih kritičara industrije sporta i olimpijskog pokreta u svetu. Znači, ti si, on ima neku vrstu socijalnog i društvenog angažmana gde on iznosi svoje političke i druge ideje. Tako je. I ti si se s njim sreo, odnosno čuo, dopisivao po toj osnovi. Tebe su zanimale njegove ideje. Jeste, ja sam bio na neki način, što sam i sad, naravno, ja sam sledbenik tih ideja. Ja sam vodim u stranicu na Facebooku, kasnije sam to počeo. Duci je u stvari, znači, uradio tebi ono što ti sada radiš drugima. Tako je. Deliš, jesi ti to od njega naučio? Da. Da deliš tako sa drugima ono tako što je. Imaš. Izvoli, nastavi. Tako je, ja sam... Daj ti ključeve ujutru za vreme doručka. Da, on meni daje ključeve i kaže mi, Stefane, evo, ove školske godine živećeš kod mene potpuno besplatno, nemaš nikakve troškove. Ja ti neću moći puno pomagati finansijski jer imam puno unučadi, puno sinova i dece kojima pomažem, ali kaže, barem moću 1000-2 dinara mesečno i sve to, ješeš moju hranu i tako dalje, možemo veš da peremo i to. Znači, tu je bio takav jedan drugarski odnos, jer on je godinama i kao trener radio, bio sportista, tako da on je baš znao sa mladim ljudima. Ja sam imao 19 godina, baš sam bio klinac. Ali taj moment da ja živim sa čovekom koji mi je u tom momentu ono uzor, idol, to je meni bilo neverovatno. I onda te lekcije sa njim, za doručkom, ti razgovori, to je, nažalost, meni je krivo što javnost ne može da vidi takvog Ducija kad je opušten. To su takvi razgovori, to su takve otvaranja, sve to. Da ja kad odem od njega, kad krenem na fakultetu, ja trčim uzbuđen, ja trčim, jer on ima iskustava, on je živao. Nema sve gde nije živo i to. I onda dođem tamo, slušam te profesore naše na fakultetu i shvatim čoveče, pa što ovaj čovek nama ne predaje? Ja sam samo jednom uspio da ga dovedem kad bila blokada da drži predavanje. To je takvo predavanje bilo studentskim protestima, promeni, revolucije i sve to. Hoćeš da kažeš da si trčao sa fakulteta kući da slušaš njega? Ne, obrnuto, nego sam od uzbuđenja, kad je dobar razgovor s nekim. Znaš ono kad doživiš to neko ushićenje, kad je neko toliko inspirativan kao čovek, ta inspiracija njegova, jer pazite vi, da budete košarkaš i sve to da odbacite i novce, i slavu, i priznanje, ono što ne ide više na te svečanosti kad ga zove i sve to. On je praktično poništio sebe kao košarkaša i postoje humanista, postoje altruista i bio je u sukobu sa mnogima i sad je. I kažem, taj konflikt, to je on. Znači, ja sam bio deo, nisam ja bio na tom nivou sportista, sam isto nešto kao trenirao i to. I onda mi je čovjek objašnjao u stvari razliku između sporta i telesne kulture, sporta i rekreacije, sporta i oslobađanja tela, pokreta. Objasnio mi je šta je ples, objasnio mi je šta je folklor, znači neke sasvim druge stvari koje su isto telesno izazovne, ali ti omogućavaju da ti razviješ to svoje estetsko biće. Tako da, desetine hiljada teza, masu stvari sam ja pokupio od njega i on mi je ono stvarno, što se tiče tih mislilaca, ko se temeljno bavio njime, ne samo emisije, nego da ga čita ozbiljnije, sad je napisao knjigu o Heideggeru, to je znači jedna riznica tako, mislim, inspirativnih stvari da ja i dan danas to ne prestanem da čitam. Jer on ne piše klasične knjige, nego njemu je svaka misao aforizam. Nešto kao Marks ima sličan stil. Kada Stefan Simić 12. januara 2023. godine kaže ako nemate gde, a dobar ste student i uljudna ste osoba, tako je, i tražite smeštaj za godinu dana, onda možete doći u moj stan. Da li to u stvari Stefan Simić radi istu stvar koji je tamo negde početkom 2000. godina Ljubodrag Duci Simonović uradio Stefanu Simiću? Jeste, to je. Je li to vraćanje dobra? To je to. To je koje ti nama govoriš. Jer ja živim sad u stanu koji je ogroman, koji ima 110 kvadrata, koji je dupleks izvad dole 80-ak, gore 40-ak i tu realno mogu da žive 10-ak osoba bez problema, znači ima mesta. Ja razmišljam tog dana čoveče, ja sam ovde sam, dođe mi povremeno majka i to i zašto ja ne bih omogućio to mladim ljudima, a ja sam sam bio u masi tih stanova.
Drugi odgovor je Božidar Mandić, on ima onu komunu Bistrih potoka, porodica i sve to. Ja sam dosta posećivao komune, jer ja sam pre 10 godina... Novosadski umetnik, živi na Rudniku. Tako je. Ja sam godinama sa prijateljem Igorom, mi smo putovali Srbijom, jer smo hteli da tražimo, baš smo bili u ovom delu, da kupimo kuću na planini. Znači, hteli smo da živimo u šumi, da živimo u prirodi. To nam je bilo interesantno. Više njima nego meni, ali meni je bilo zanimljivo kao neko sociološko istraživanje. Tako da je meni ta prisnost, ta otvorenost doma jako bliska i hteo sam da nastavim tu tradiciju. Jer, pazite, kod Boška možda dodate kad hoćete, imate gde da spavate i sve to. On je od toga napravio koncept, napravio umetnost, napravio pozorište. Jer ja nemam strah od ljudi. To je mnogo bitno, da nemate taj strah šta će loše se desiti, šta može loše se desiti, mi nešto ukradu. Jedino čega se ono plaši čovek, to je da ne bude neka afera, da neko nešto ne namesti. Ali prosto ideal mora da bude jači od straha. Znači, postaviš ideal, postaviš granicu. I ja sam siguran da će kroz taj moj stan da prođu stotine i stotine ljudi. Baš mi jedna devojka, koleginica sa sociologije, rekla da ne bi bilo loše da od svakom od tih mladih ljudi napišem neki zapis i da napravim knjigu o tome, u stvari, tih studenta koji će živjeti u mom stanu, koji je veliki, i da to ostane eto neki amanet i prilika, jer od kako su se pojavili ovi, kako se da kažemo, ljudi iz Ukrajine, iz Rusije, koji kupuju te stanove, odnosno iznajmljuju, cene kvadrata su neverovatno skočila. Ja imam svoja primanja od knjiga, od nastupa, tako da meni tih par stotina evra više ili manje i znači i ne znači, ali mi mnogo više znači da ja pomognem ljudima i da dam primer, nego da ja sad, ne znam, izdam nekome nepoznatom, a opet ovako mogu i da zaberem neke mlade ljude na koje ću možda moći da utičem ili oni na mene, da ja nešto naučim od njih. To je razmena, u stvari. Ako bi teo da budeš kritičan prema sebi, onakvom kakav si bio sa 19 godina pre nego što dolaziš na fakultet, koje bi pridave upotrebio? Pa razne. Japanski duh, malograđanština, pobuna protiv toga ujedno ono iz čega ti dolaziš. Jesi li ti u tom trenutku poluobrazovan, a željan znanja? Tako je. Šta bi rekao za sebe? Kakav si bio sa 19 godina? Pre studija? Pa bilo je tu da... Bila je mnogo jaka vera, idealizam, bilo je dosta kompleksa. Bilo je dosta kompleksa, recimo, beogradska deca, kako će da te prihvate, taj ambijent i sve to. Anksioznost? Ma da, ma dobro, to su sad neke psihološke osobine, ali nije bilo lako, ali... Mnogo toga je tu bilo, ali sam bio jako iskren, ja sam tim kolegama, kad sam došao, ja sam njima svima prilazio da se upoznamo, kao Forrest Gump, kao da sam ja bio neka vrsta onog... jerudivog, ono, idiot kod... Bio si neka vrsta Forrest Gumpa. Da, neka vrsta, jer ja toliko jako verujem da ja svema prvi... Pa vidi ste i moj, vaš odnos, znači ta otvorenost, jer ja verujem u čoveka, ja uvijek čoveku dam 100%, a onda posle me on razočarava. Imaš ljude koji, ono, moraš da mu se dokazuješ. Jer ja čim vidim da neko radi nešto dobro, ja apsolutno... Pitam te ovo radi jedne svoje teze, a tebe molim da je proveriš, da vidimo da li je tačna. Znaš za dramu Georgea Bernarda Shawa, Pigmalion? Čuo sam, ali ne mogu setiti sad. My Fair Lady je film koji je snimljen po njoj sa Audrey Hepburn, koji sam dobro zapamtio. Da, samo koja je poenta? Poenta je u tome da li je možda Duci Simonović u tvom životu bio ono što je profesor Higgins bio za Elizu Doolittle, koji je primio sa ulice. Eto, vidite, da. Koja je bila u tom trenutku poluobrazovana ili deo niže klase, a onda... uticajući na nju svaki dan, pričajući sa njom, ispravljajući je, obučavajući je, čak i jezički, ili možda čak najviše jezički, stvorio od nje ono što je u grčkoj mitologiji Pigmalion uradio kad se zaljubio u kip koji je stvorio. Sad, da sklonimo u stranu potpuno ovaj erotski moment, nego da li je moguće da je Duci Simonović bio u stvari taj koji je na tebe uticao odlučujuće da ne postaneš isto ono što su možda hiljade drugih, a to su mladi, ponosni desničari, veliki Srbi koji poštuju folklorne, tradicionalne vrednosti iznad svega i koji znaju, mislim, iznao si ti lepe stvari o Duciju Simonoviću, on sigurno to zaslužuje, ali ima on jednu strašnu krivicu koju mu Srbija ne može oprostiti i zbog koje je verovatno i gurnuto ćošak, a to je da je on član, čini mi se, Srpske komunističke partije neke nove ili tako nečega. Duci Simonović je ostao komunista i ti si zapravo bio kraj toga. Pitan te, evo, ponovit ću ponovo tu tezu. Je li ti Duci bio neka vrsta profesora Higginsa, odnosno Pigmaliona, koji je pomogao da se tvoje sposobnosti, talenti, potencijali izvajaju izbruse tokom tih prvih nekoliko godina tvog boravka u Beogradu? Da, vi sve tako lepo pitate da vi bukvalno sve kažete. On je bio... Izvini. Ali odlično, odlično. Ali ovo u stvari samo govori o tome da ja nisam dobar intervjuer, obzirom da kažem previše, ovo su stvari koje ti trebao reći. Ja sam mlad čovjek, ja volim
želim i da slušam. Ovaj, on je meni bio neka vrsta spiritus movensa, jer on ima, on ima sistem, mišljenje i sve to. Ja sam u stvari došao njega da učim i život i filozofiju. Jedino mi je krivo, ovo sam malo banalno zvuči, što nikad nismo izašli na teren košarkaški da mi neke finte pokaže, da mi objasni sve to, jer se ja time bavim, ali prosto on je izašao iz toga i njega to ne zanima. On je meni bio potpuna identifikacija, potpuno oduševljenje i recimo njegova volja je fascinantna. On svakodnevno silazi dole, čisti oko zgrade i sve to, ili kad upozna nekog nepoznatog čoveka. Čak i to, čak si i to uzeo od njega. On čisti, on čisti za drugima kao što si ti čistio u Parijskoj ulici. Pa da, ali to ne radi samo ja, to masa ljudi radi, da, to nije ništa novo. Sediš sa jednim koji to nikada nije radio. Ima vremena, mladi ste, rešit će se to. Tako da Duci mi je bio to jedno oduševljenje, jedna fascinacija, ja znam stotine anegdota o njemu. On je tačno 40 godina stariji od toga. Tačno 40 godina, on je 49. i 89. Interesantno, kad sam prešao kod Igora da živim, a Igorov stan gleda na Ducijev stan. Ja sad čim vidim Ducija da se spustio dole da šeta psa Galu, onda ja silazim i sad Duci nekad mu je drago, nekad nije. Ali ja sam toliko bio željan tih priča, tih anegdota, tih razgovora. Da bi gledalcima bilo jasnije, godinu dana si proveo kod Ducija kao što je dogovoreno, a onda si prešao kod njegovog komšije Igora koji te pozvao da stanuješ kod isto, njega, dok nisi našao mesto u domu. Da, mesto u domu, posle su mi isto neki prijatelji pomogli. Ali sve u svemu, taj moj intelektualni razvoj, to čitanje, otkrivanje Marksa, otkrivanje Froma, otkrivanje tih mislilaca, pisaca, filozofa i sve to, to je u meni stasavalo. Ja sam u stvari stasavajući pisao te tekstove. Znači, svi ti tekstovi su nastajali usput. Meni je možda malo krivo što nisam pisao drame, što nisam pisao romane, ali ja nekako nemam za to vremena. Ja želim svaki taj trenutak koji imam da iskoristim. Jer ja pišem iz života, ja nisam pisac fikcije. Ja ne volim fikciju da izmišljam, jer život je dovoljno interesantan da sve može u stvari, da ova naša realnost je predivna. Volim, na primjer, Štefana Cvajga i one njegove predivne biografije. Volim Časlava Miloša i onu njegovu genijalnu knjigu Zarobljeni um. Znači, volim tako neke stvari koje jesu književne, ili recimo Orwella, ili tako neke zapise koji su u stvari kritički, ali se bave realnošću. Bave se realnošću i meni je to želja, znači, da ja oslobađam ljude i baš taj pomen Duci ili pomen još nekih ljudi, oni su u stvari to osloboditelji, recimo Freud ili recimo Marx. Ja njih doživljam kao usrećitelje, jer svaki čovek koji želi da čovečanstvo bude srećno, on je usrećitelj. To je bio i Tolstoj, to je bio i Vasa Pelagić, to je bio i Dimitrije Tucović i svi mi koji volimo socijalizam. Mi u stvari moramo, jer to je onaj antropološki pesimizam i optimizam. Ovi desničari, oni su antropološki pesimisti, oni veruju u stvari da je čovjek zao, da čovjek mora da se ne znam šta, a ja verujem da je čovjek dobro biće, samo treba dati šansu da bude dobar. Ako mu daš šansu da bude dobar, pa on će da može da bude kao Isus Hrist. Ako ti njega stalno gaziš, ponižavaš, napraviš od njega najgoru splačenu, sad nije loše da se napravi ta paralela, recimo preduzeća u socijalizmu kakva su bila, gdje i kad se kralo, kralo se na drugačiji način, a sad je krađa u osnovi, jer taj višak vrednosti koji postoji, to je stara priča Marksova, znači u kapitalizmu ne ide više radnicima nego ide tim kapitalistima, tajkunima i sve ostalo. Tako da ono što mene jako boli, što recimo sociologija, društvene nauke, koje jedino o tome govore u stvari u toj nauci, sve su manje skrenute. Evo pomenite me vi ste u javnosti, osim Jove Bakića, ko je sociolog prisutan? Znači imate hiljade sociologa mladih, mojih kolega, oni uopšte nisu u javnosti, ljudi koji treba da pričaju o društvu. Recimo ove emisije koje je Balkan Info i slične, znači oni tu dovode razne kriminalce, porno glumice i ostalo. Nije problem bilo koju temu otvoriti, nije problem, ali bar treba da bude neki sociolog, neki filozof, neki psiholog, pa ajde da vidimo malo iz tog nekog šireg. Ako ti to pričaš kao nešto što moralno opravdavaš, a čim nešto opravdavaš, ti to i preporučuješ, to je vrlo, vrlo banalno. Tako da treba se tome suprotstaviti i treba ponuditi, znači ne samo kritika, nego i nešto što je bolje. Tu su i ovakve emisije, drugačije emisije, recimo ono što je radio Branko Kovačević, kako se zove Stanković, onu emisiju, ili tako neke, da se otvori prostor ljudima koji su istinski humani ljudi. Znači humani ljudi, humane priče da se naprave, ali ne da se pričaju priče, ja to ne volim, pričanje priča, nego akcija, akcija, akcija i samo akcija. E onda da bude priča, ne priča, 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 pa akcija. Jesi li slučajno pomenuo Tešu Tešanovića i Balkan Info? Pa mislim, ja spontano pričam, ništa nisam sad... Ti si gostovao u Balkan Info? Nisam. Jesi li imao priliku? Ne, ja sam studirao sa Tešom Tešanovićem, on je studirao filozofiju, ja sociologiju. I on je bio tako jedan tip, koristit ću malo neke grublje reči, jako jadan, svi su se onako sprdali s njima. Ja sam čovjek koji je humanista, ja sam njega štitio, bili smo cimeri, finanski sam mu pomagao, masa mojih drugara mu je pomagala. Znači, on je takav tip da on nije bio u stanju jednu šibicu da zaradi, znači nesposoban i tako dalje. I onda se prvu kameru sam okupio, upoznavao ga
sa raznim ljudima, upoznavao ga sa devojkama, pošto je bio potpuno odsečen od tog sveta. I onda šta se dešava? Onda on postaje neko i nešto na Balkan Info. On je sve vreme lagao javnost, naravno, da ovaj Balkan Info njegov nije. To je čovjek, Mihajlo Damjanović, ja sam to objavio odavno, iz Crne Gore i tako dalje. I onda šta se dešava? Teša je tu počeo da stiče nevjerovatnu popularnost preko ovih emisija, ne zato što je on bio nešto posebno, nego recimo dođe ti poznat gost i onda preko njega. I ja sam u stvari, ono što sam znao i ranije, ta njegova sociopatska struktura ličnosti, psihopatska, da on u stvari uopšte nemate jedan emotivni odnos prema svojim gostima, odnosno prema svojoj publici koja to gleda, nego je bio spreman na najstravičnije stvari. Ja sam tu napisao dva teksta, jedan je o njegovim tim emisijama, drugi o njemu lično, znači te stvari koje on bio spreman da radi, da pušta, da dozvoljava i ostalo, i recimo neke stvari koje meni lično uradio, to je zaista dramatično. I taj čovjek bukvalno zaslužuje sudski neko da ga goni, i ovo je sad isto, znači sve u vezi njega je manipulacija, bukvalno, znači toliko laži, toliko prevara, kako su oni navlačili ljude i kako je to sve išlo. I kažem, volio bih nekad tako u nekoj emisiji da detaljno sednem i da pričamo o njemu, ali on je ono što je Milomir Marić, on je ono što je Dragan Jevučićević ili tako neke ljudi, onaj Krstić, on je, ili Jovana Jeremić, teše će to biti. Znači, jedan reality pajac koji će da pristaje na najgore te stvari, koji će, recimo, kad su bili ti protesti studentski, on ide prvo kod nas, pa ide kod ovih. Ide kod nas, pa ide kod ovih. Kad je bila Pravda za Davida, dođe u Pravdu za Davida, kao ja vas podržavam, onda ode na tamo, priča neku drugu priču. Mi kad smo se dopisivali nekoliko nas, recimo, čovjek uzme svakog laže na svoj neki način. Jednom je sestra bila bolesna, to je stvarno teška priča, imala raka. Ja kažem, čoveče, pa sestra ti je bolesna, ma kao ko je. Znači, jedna takva struktura ličnosti koja je vrlo nepravedna prema ljudima sa invaliditetom, prema LGBT populaciji, znači jedan skriveni u stvari fašista koji je doživljavao strašne, strašne stvari u životu, da ne pričamo o toj njegovoj porodičnoj istoriji. Čovjek koji je bukvalno spreman na sve. Međutim, takav kakav jeste, blentav, onako, ljudima je simpatičan, ali uopšte ne znaju pozadinu. A pozadina je vrlo, vrlo prljava. I on je meni jedno vreme cimer bio. Znači, mi smo živeli sve to. I to što sam ja doživljavao njega, način na koji se ponašao, to je toliko tragično i strašno. I ja bih volao da ova naša srpska javnost zna s kim ima posla. Znači, to je jedan takav jedan perfidan čovjek koji je duboko, duboko amoralan, licemeran. I ja bih volio da dobijem prilike da nekad s njim sednemo u nekoj emisiji, čisto u nekim njegovim stavima i sve to. Jer on je tako na jedan primitivan, prljav način navlačio ljude da postanu prijatelji, posle ih otera i ostali, izvlačio novce. Samo neko njega treba da pita o čega je živao svih ovih godina, šta je prodavao ili zašto proziva sad ove. Znači, to je jedna baš priča za sudske organe. Do pre 5 minuta priča koju ti govoriš bila je priča koja je sadržala u sebi elemente idealizma, društvene kritike i tako dalje. Tako je, tako je. A onda si u posljednjih 5 minuta postao grub i ličan. Što si ti najavio? Ti si u trenutku rekao šta ćeš reći, ali ovo prosto odstupa, čini mi se. Ova tvoja priča o Teši Tešanoviću odstupa od svega onoga što si govorio do sada. Jer je u pitanju neka vrsta lične povređenosti ili je u pitanju nešto drugo? A sad ću ti reći nešto drugo, mislim. Da, da. A ti mi reci da li grešim, da li je u pitanju lična stvar ili je u pitanju sukob oko principijelnih stvari. Za televiziju Pink si rekao sljedeću stvar. Oni su napravili više štete Srbiji nego što je napravio NATO pakt. To je jedna sažeta ocena koja se vrlo lako pamti i koja prodire duboko u svest svakoga koje čuje. Jel ti hoćeš nama reći da Balkan Info je negde zajedno sa Happy-em i sa sličnim programima, negde na tragu iste te formulacije? Ako misliš da je Balkan Info sličan po tome da pravi štetu onako kakav je pravio NATO pakt, zašto to misliš? U čemu je problem? Pa problem su ti sadržaje, ljudi koji se pojavljuju, sve to. Balkan Info još nije na nivou Pinka i Happy, jer nema tu nacionalnu frekvenciju, ali oni su bukvalno spremni da dovedu svakoga. Znači, bukvalno da dovedu svakoga. Od najvećih lažova, prevaranata, kriminalaca i ostalo, bitno je samo da bude gledano. Ja sam Teši, dok smo bili... Clickbaitovi, jel? Dok smo bili, po znacima navoda, dobri, ja sam u 20 ljudi, izuzetnih ljudi, psihijatre, doktore, profesore, kojih malo ima u javnosti preporučivao, nijednog nije htio da dovede. To je toliko bilo tragično. Pink je radio stravične stvari. Pink je radio, imao je neku emisiju gdje su se ljudi uključivali, sad uključuje se preko telefona kao
neko lako pitanje postave i sad se zovete telefonom, treba da pogodite, sad ima hiljadu centrala i oni su skidali, pa Trenutak istine, pa masa tih emisija, reality show i ostalo, sam taj način, sam taj pristup, pa ta kriminalizacija društva, znači on je u stvari simbol svega toga lošeg, sve ono što ja jesam u stvari Pink nije, sve ono što ja jesam Happy nije, sve ono što ja jesam Balkan Info nije. I čovjek mora da se s tome suprotstavi, jer to je, oni nažalost promovišu sve ono najgore. I mnogo je važno voditelji poput vas, znači koji će da se sučelje, a ne kao teša da se smeškaju onako, da, onako a posle da kažu tako su morali. Znači čovjek, recimo i Ćosić mi je bio interesantan, Jugoslav, on je isto znao da bude kritičan, jer ja volim taj ton, znači da bi bio dijalog, mora da bude uzajamno. I u tom smislu, znači, treba se napravi jedan kritički front i da se stvaraju emisije gdje će stvarno moći da se govori. Znači, to rasklinkavanje neko i ostalo. A ne ono, ja sam jednom vodio podcast neki svoj pre par godina i ja sam tu uhvatio sebe u zamci. Znači, ja ovako sedem ispred kamere i pričam sat vremena. I onda kažem ja sebi, pa čekaj čoveče, ja mogu da lažem, mogu kažem da sam bio u Kini, ja sam imao, a ja nisam bio. I onda sam ja rekao, ok, od sad ćeš ti da gostuješ, a ti da sam sebi sad vremena nešto u kameru pričaš i sve to, prosto osjećaš se neprijatno, znaš. Drugo je kad pišeš tekst, to je već neka vrsta umetnosti. Naravno, mogu i da budu podcasti čovjek sam sa sobom, ali uvek razmišljaš recimo o Ivi Andriću, o Selimoviću, o tim nekim ljudima, Ljubi Tadiću, Stevi Žigonu, da li bi oni to radili, znaš, stalno su ti u glavi ti neki duhovni tipovi, ja na primjer ne volim da se fotografišem nešto, nije mi to interesantno, nego pokušaju stvari da se da ta nutrina, da se da to nešto suštinsko, a ne to face, onda Instagram fotografija. Evo ja na Instagramu imam Instagram, ni jednu fotografiju moju tamo nećete naći, ili možda jednu sam, jer meni to ne zanima, moj lik u tom smislu nije bitan. E sad kad se pojaviš javno ovako u emisijama ili na tribinama, ipak je ta živa reč jako bitna i ta energija, jer se ljudi s njima poistovećuju. Da vidiš, moj utisak je da tvoje knjige se kupuju iz dva razloga. Jedno je da postoji unutrašnje prepoznavanje i saglasnost tvojih pratilaca na Facebooku i tvoje publike sa tvojim iznetim stavima. I to je verovatno najznačajnija stvar koja može da postoji. Naravno, oni mogu imati i simpatije, da im se sviđa stil. To što ti pišeš, je li tako, to bi se moglo nazvati refleksivnom poetskom prozom u kratkoj formi, prilagođenoj digitalnim, odnosno savremenim medijima. Ali tako postoji, čini mi se, još jedan razlog zašto se tvoje knjige kupuju. A to je njihova likovna oprema, to je, čini mi se, likovna prezentacija tvojih nastupa koju ti besprekorno radiš pripremajući se za njih. Da. Sve tvoje, omoti svih tvojih knjiga obavezno sadrže tvoj portret, a za njega bi se moglo reći da odaje neku vrstu, čini mi se, i žovijalnosti i muževnosti, kakva nije uobičajena kod nas. Zna, ti sad kažeš da ti ne misliš, jel tako, da je taj moment važan. Rekao si da ne voliš da se slikaš. Moj utisak je bio da su tvoje slike koje se nalaze na omotima tvojih knjiga vrlo dobro, profesionalno i vrlo sračno to napravljene. Jel to tačno ili nije? Možda je tako ispala, jer imam par prijateljica koje su fotografe i onda su me uhvatile tako na trenutak, slikale su me. Ja imam svega 7-8 profi fotografije, to su te koje se vrte na knjigama. Šta je problem? Da biste bilo šta stavili na knjizi, vi morate da platite, morate da imate autorska prava i ostalo. Pošto su to knjige o meni, to su neki autobiografski zapisi i ostalo, najpraktičnije mi je da ne bih plaćao jer nisam bio tad u mogućnosti da staviš svoj lik. Tako da to se pokazalo kao dobro. Isto što je jako važno, mene dosta žena čita jer prepoznaju kod mene taj muški princip. Znači ja nisam neko s kim se može i lako zezati, sve to znam i da prekinem, znam i ovo, znam i ono. I onda su one vjerovatno našle u meni to što u nekom delu javnosti kod muškaraca ne mogu da nađem. Znači nisam jednostavan čovjek, nisam lak čovjek, nisam neko s kojim mogu lako da izađu na kraj. I vjerovatno toga ima. Recimo sad kad je bio nastup u Beogradu, bilo je stotinak žena. I pazite ta pozicija. A muškaraca? Pa bilo je nekoliko. Meni to smeta. Ja volim da bude pola-pola. I onda, pazite, žene mene teraju da ja njima pričam o ženama. Jer one mnogo vjerovatno bolje znaju o sebi nego što mogu da im kažem. Ali taj doživljaj, taj muški princip, ta pojava i sve to, jer ja recimo nekad sam i kao, nisam to, ali kao grupni terapeut, porodični terapeut, dolaze mi, javljaju se kako šta je ostalo, savjetnik, jer imaju moje telefone, zovu me kako šta, jer sam konstantno u tekstu, konstantno u mislima, poznajem i dosta dobro feminističku teoriju i sve to mi sve jako blisko. I onda na neki način pokušavam da nađem taj modus da je jedno i drugo, ako izađu iz braka, da izađu dobro, a ako ne izađu da mogu dalje da nastave. Jer mora stalno ta veza, ljubav, brak, da se sadržajima da se ispunjava. Većina žena može biti tu i zato što prepoznaju u tebi animu.
Odnosno da postoji i ženski deo tvoje prirode, je li tako? Da, da. Koji se eksplicira i u tvojim tekstovima i u tvojim nastupima. Ajde samo otkri tajnu. Da li je to mnoštvo žena pretežno su veoma mlade žene, devojke, ili većinu njih čine žene u najboljim godinama? Pa ima svega, ima i mladih i u najboljim godinama i sve to, ali ja to ne zloupotrebljavam, ne manipulišem, ja prosto stavim, ja imam taj ljudski odnos, bratski odnos i sve to, jer bilo bi jako ružno, nekad dolaze te devojke ili žene sa muževima, znači ja se uvek obratim prvo njima, muževima i tako dalje, da ne misle da je to neka zavodnička priča, ipak je to ljudska priča. Ali ono što ste rekli pa ste nastavili, kad se bavite pozorištem, kad se bavite scenom, znači vi morate da budete svesni da ljudi projektuju vas u sebe. Nekome si interesantan kao pisac, nekome kao ličnost, nekome kao fizička pojava, nekome se sviđa tvoja zadnica, nekome ovo, nekome ono, nekome se možda ne sviđaš uopšte. Jer to je jedna podsvesna igra u kojoj ja uživam. Zato ja volim scenu, ja volim tu publiku, ja ulazim u publiku kad pričam fazone, kad izvodim te pesme i tako dalje. Znači, ja sam potpuno jedno sa tim ljudima. Znači, kad čovjek izgubi taj strah, tu tremu od reakcije, on je već scenska ličnost. To je mnogo važno, biti scenska ličnost. U tvojim nastupima koliko ima čitanja? Tvoje pa ne, puno, možda pet, šest tekstova pročitam. Pa tu mi je Balašević uzor. On je, na primjer, radio nekad koncert traje 4 sata, on izvede 6-7 pesama. Znači, nije poenta. Poenta je samo izvesti tekst i onda dopustiti ljudima da se oni uključe, analizirati, pričati i tako dalje. Jer mnogo ćeš jače da preneseš nešto ako ti to izvedeš, ako ti to izgovoriš, ako ti to ispričaš, nego ako ti to čitaš. Jer samo to čitanje ubija taj neki, razdvaja tu neku barijeru. Recimo, verovatno ste primetili koliko su te knjižene večeri slabo posećene. Baš je Bukovski imao jedan tekst o tome da ti pesnici čitaju jedni druge mesece. To je katastrofa. Ja sam njima rekao, ljudi, vi to morate da radite multidimenzionalno. Znači, morate da osavremenite, da ubacite muziku, da ubacite tu neki ples, da napravite nešto i da ljudi, jer pazite, ja sve što radim, ja radim sa porukom, radim sa željom da to ima nekog smisla, neka akcija, neki pokret. Ako ja čitam tekst da bi čitao, meni to ne zanima. Znači, ništa što nema dublju poentu, ja neću da radim. Ili hoćeš reći da si ti svestan toga da postoje ograničenja kada je u pitanju zanimljivost i prihvatljivost književnih večeri i nastupa, zapravo uneo neke estradne elemente? Jel... Nije to estrada, ne, estrada je nešto drugo. Ja sam uneo teatarske elemente, pozorišne, jer mene neko doživljava kao terapeuta, neko kao sveštenika, neko kao šamana, znači svako ima tu neku svoju. Prije meni dosta dolaze ljudi, pa ja sam čovjek potpuno van religija, van joga, sve to. Dolaze mi dosta ovih ljudi koji se bave jogom, sviđa mi ta moja energija, prijem, jer tu se u njihovim glavama, ne u mojoj, ja izvodim svoje, nego u njihovim glavama se dešavaju razne stvari. I mene su povezivali razni ti kultovi i sve to, znaš, oni ne shvataju da ja samo pričam svoju priču, a oni učitavaju u mene svoje priče. To je ono što je pričao Jean Lacan, ja, ti, ogledalo je to. Tako da, kad se pojaviš javno, kad napišeš tekst na Facebooku ili kad ispričaš neku priču, onda je ljudi nadograđuju. To je kao s ovim stanom. Ja sam samo rekao, ljudi, dajem sobu. Ja ništa drugo, samo dajem sobu. A onda su se svi živi javili, jel može meni soba, pa ovi mediji, pa ovi mediji. Znači, moja je soba, a drugo je ta projekcija. Nemoj se ježiti na pominjanje reči estrada, zato što ona u svom korenu sadrži zapravo scensku binu. Znači, mi već imamo taj element pozorišta u estradi. Nego sam ja povezao sa Pinkom. Da. Ali je problem kod nas, naša estradna scena, u kojoj najčešće imamo polusvet, je tako, osim onih ljudi koji stvarno zaslužuju tamo da budu. Jedna od tema koje sam mislio da pokrenemo, a ti si već rekao dosta i sam i bez da sam ja citirao, jesu koji su tvoji uzori i koji su tvoji antipodi. Ti si pomenuo ko su antipodi, ali ajmo da vidimo. Ko su ti uzori u poslu koju radiš, a i inače u društvenom angažmanu, recimo, ili kao intelektualci, a ko su osim ove nekolicine koji si malo prepomenuo, ko bi bili tvoji antipodi? Pa, nažalost, mnogo je više antipoda. Evo, Željko Mitrović, Marić, Vučićević. Ajde stani na ovom mjestu pa ćemo se vratiti. Imaš ti jednu svoju pesmu u kojoj pominješ, u prva 3-4 stiha ti pominješ ova imena. Je li tako? Neka od pesama, da.
Umetnost me je stvorila, jel se tako? Jel ne grešim? Mnogo je tekstova, ne znam. Kada ti kažeš kako za sebe da kažem da sam umetnik, kada sebe umetnikom... A jeste, da, to je stara, da. Kada sebe umetnikom smatra i Željko Mitrović. Jeste, ta pesma počinje rečima i Kristijan Glubović misli da je umetnik, i Jera Ojdenić misli da je umetnik, i sve zvezde Granda misle da su umetnici, i tako dalje, tako dalje, tako dalje. I kako ja na kraju da kažem nekoj novoj deci da sam i ja umetnik, i onda kažem, zbogom, epoho stvarno genijalnih ljudi i onda dobrodošlo kao vreme i tako dalje. Jer, pazite, da bi se genije, da bi se istakao, da bi se pojavio ili stvarala se tako dalje, to mora nešto da se desi. Verovatno u Srbiji ima na hiljade ljudi koji su po nekim kriterijima, ali oni se ne vide. Oni se ne vide. To je kao ono polje žita ili kukolja, kako se to već kaže, ali da bi se video taj cvet, on mora da se izbori za sebe. Ja mnogo mladih ljudi znam koji su pametni, talentovani, kvalitetni, obrazovani. Napravit ću digresiju na ovom mestu. Ali, izvinjavam ti se, i vraćamo se ponovo na isto ovaj razgovor. Dao si mi šlagvort za nešto što ne bih želeo da ja zaboravim i da ne bude izgovoreno u ovom intervju. A to je sledeća stvar koja mene prestravljuje. Koliko je Stefana Simića došlo u Beograd sa tvojim talentima, sa tvojim backgroundom, sa tvojim mogućnostima i potencijalom, a vratilo se u nedelju ili u ponedeljak zato što nije bilo Ducija Simonovića ili neke druge dobre duše koja bi im ponudila prenoćište. Pa čak i ako su ostali nedelju, mesec ili pola godine... Pa odustali, da. Pa odustali. To je ono što prosto mene prestravljuje, jer bit će da ti nisi jedan i jedini, da ti nisi genije kakvih Srbija nema stotine ili ne može imati ko zna koliko takvih, a da ti drugi divni mladi ljudi koji bi mogli pokazati sebe na način ili na sličan način koji si ti pokazao, nikad nisu dobili priliku da se zadrže, da se školuju, da neko njih pozitivno utiče ili da dođu dotle, da mogu da objavljuju na Facebooku da imaju hiljade i hiljade prijatelja ili da štampaju svoje knjige. Ajmo sada da se vratimo ponovo, izvini što sam te prekinuo. Samo da ja odgovorim, na uzore, na uzore ne, i na antipode. Ne, da se vratimo na odgovor vama, znači i mene to proganja jako, znači ti mladi ljudi koji hoće, a ne mogu, ali ima jedna druga stvar, a to je odustajanje nije opcija. Kad ti nešto hoćeš, kad ti nešto čvrsto želiš, ti ćeš da nađeš i smeš. Izvini samo, predsjednik je rekao predaja nije opcija. Pa dobro, to što je on rekao nije mi toliko bitno, ali odustajanje nije opcija. Znači ja sam čovjek koji trči, koji trenira, koji je angažovan i sve to. I mene kad pitaju za ovo moje pisanje da li si nekad sumnjao, ja nikad u životu nisam sumnjao u svoj unutrašnji glas. Ja, možda to nije uvijek kvalitetno, ali taj unutrašnji glas, to što izlazi iz mene, znači tu nema nikakve sumnje. Znači ja ni jednog trenutka nisam posumnjao, ja sam se borio da ću završiti fakultet, da li neću, jer to je bio kompromis, pa sam otkrio pozorište ovo ono. Ali ta sumnja u to svoje, u moje unutrašnje biće, tako i ti mladi ljudi, oni moraju veru da jačaju, moraju da jačaju volju, moraju da jačaju samopouzdanje, da ne daju na sebe i sve ostalo. Jer uopšte nije poenta da li ti fakultet završiš ili ne, nego da postaneš čovek. Ja sam pored tih mojih divnih kolega na stotine sam se sreo, ja sam s njima postao čovek, mi smo išli na zajednička predavanja, išli smo u Lazu Lazarevi, slušali te neke ispovesti, išli u zatvor da slušamo te zarobljenike i to. I onda u stvari ja sam ostvario svoj san, ja sam ostvario svoju misiju, tu neku svoju malenu utopiju i ja ću tek to da razrađujem. Tako da odustajanje nije opcija, jer Beograd je veliki grad, Novi Sad, ima tu načina... Hoćeš reći da ne bi odustao i da nije bilo Ducija? Pa ne bi, pojavio bi se neko drugi. Samo Duci mi je mnogo važniji za jednu drugu stvar. On mi je dao taj pojmovno vrednosni instrumentari izražavanja. Meni nekad ljudi zameraju što ja malo podsjećam na njega u tim nastupima, a ja onda kažem, pa dobro, bolje na njega nego na Jelenu Karleušu, znaš. Jer ja imam taj i glumački dar, ja mogu da podsjećam i na vas, mogu i na ovoga, to nije problem. Ali meni je drago što sam ja hiljade sati proveo s njim i što sam ja upio njega i što u stvari kad razmišljam o tim nastupima humanitosti, plemenitosti, ja nekako uvek mi je taj dragi čovjek u glavi kako bi on to. Jer ja sam imao si dodatnu nastavu sa njim, je li tako? Ma da, ja sam išao na njegove tribine, snimao, upijao sve to, taj doživljaj. Jer on je čovjek koji se daje do kraja. Vjerovatno vi ste to gledali, te utakmice, ja nisam. Ali dati se do kraja, uraditi nešto i sve to. I ono što je on uradio kod mene, mnogo mi je volja jaka. Znači, meni je volja toliko jaka, znači, evo, šta god da treba se uraditi, znači, nije problem i to. I neću sada da se hvalim, imamo tu masa priča, ali taj voljni moment, ja to nisam imao, ni intelektualni moment, ni voljni moment, ni emotivni moment. I onda sam kasnije ja to razvijao, čitao
razne te, pa i onaj genijalni koji se bavi pedagogijom i tako dalje, i razne te ljude, a žena koja me formirala, to je Karen Horney. Ja obožavam njenu onu psihoanalizu, ona je nastavljač Freuda, mnogo više ka kulturi okrenuta, on je više ka biologiji, I onda, recimo, Carl Gustav Jung nije mi toliko blizak, ali recimo Irvin Jalom je fenomenalan, taj spoj priče i taj spoj terapije. Onda grupna terapija mi je isto bitna, ja stalno tako okupim ljude, pa menjam uloge i sve to, ja ih učim tom izražavanju, odnosno učim. Uči oni mene, to je razmena. Ali mnogo je važno da ljudi imaju više tih opcija na koji način će da izraze sebe. To je mnogo važno. A dva alarma su mi se upalila tokom tvog i mog razgovora o Duciju Simonovića. Jedan je kada ti kažeš i silazim dole za njim i kad se to njemu sviđalo i kad nije. Šta znači to da se njemu nije sviđalo kad ti seđaš sa njim? Gde izvodi kuće galu ispred zgrade i ti gledaš kroz prozor i izlaziš za njim. To si rekao pre. Pa da, nije mu se sviđalo, jer možda je hteo da bude sam, možda je hteo da bude sa svojim mislima, možda je nervozan, možda mu nije do ljudi i tako dalje. I ja onda priđem i kažem, oprosti, jel mogu malo s tobom da porazgovaram? Da, kaže, kako da ne. I onda, mi smo bili jako bliski, ali ne toliko bliski da budemo sad ono kao dva pajtaša, dva drugara, nego jedan odnos učenika i učitelja. I jednom je to izgovorio i to mi jako znači da me gleda kao svoje četvrto dete. To. I sad ima ona priča da ne treba čovjek da naslijedi velikane. Ja ne bih hteo da budem novi Duci, ali bih, šta sam ja preuzeo od njega? To je ta socijalna ideja spajanja, znači, odnosno ta ideja koja se pojavila u Rusiji u 19. veku, recimo ovi, ne ovi Nečajevci, nego ovi drugi narodnjaci, Mihajlovski i to. To je u stvari potreba da se sve humanizuje i da sve dobije taj socijalni prizvuk. I s druge strane, ta kritika kapitalizma i ono što je Duci uradio, znači on je to otuđenje Marksovo prebacio na pojam destrukcije, znači da kapitalizam uništava. Te njegove teze su fenomenalne i zaista kapitalizam uništava bukvalno sve čega se dotakne, ali ne zato što treba da stvori nešto, nego zato ono za tržište i ako se ne potroši ta roba, odeća, hrana, to u Nemačkoj ne znam, 20 miliona tone hrane se baca da bi se održalo tržište. To su stravične stvari, evo šume se uništavaju, vazduh u Beogradu je katastrofa, sad neka emisija, neko izjavio da ko živi u Beogradu 10 godina sebi krati život. To je katastrofa. Tako da, Duci je za mene bio u stvari objedinjenje tog jednog humanist, intelektualca, toga nečega što sam ja hteo da prepoznam i da vidim i prednost moje, odnosno druge ljude koji ga vole, što sam ga ja neposredno doživao. Osjetio sam i njegove tuge, njegove sreće, njegove radosti, te neke njegove, da ga ja osjećam. To je mnogo važno. Osjetiti, ne čitati ga samo, nego ga osjetiti. To mi je najveće, možda najveći uspeh moju životu, jedan od je što sam ja s tim čovekom probao toliko vremena. Idem na drugi album koji sam malo prepomenuo. Ti me ispravi ako grešim slučajno. Tvoja prva knjiga ima dva izdanja, u stvari. Pustite nas je prvo izdanje, Hesperija izdavač, je li tako? Tako je. Ako ja ne grešim. Drugo izdanje iste knjige je Nakon svega sloboda, je li tako? Otprilike, mogu da pretpostavim razloge zašto imaš dva izdanja ove iste knjige. Ali sad mi samo reci, da li je tačno ovo što sam zapazio, da ti imaš na prvom izdanju posvetu koja se odnosi na Ducija Simonovića, a da te posvete nema na drugom izdanju. Ako je ovo tačno, zašto? Da. Zato što mi je preminuo deda kad sam izdavao ovu knjigu. Preminuo mi je deda tako da i promenio sam i naslov, promenio sam i ove korice, tako da sam stavio to dedi jer hteo sam da prosto ostane zapis za deda. Pomislio sam da se slučajno nešto nije promenilo u odnosu između tebe i Ducija. Mi smo konstantno na vezi preko mailova i sve, tako da nije, nego hteo sam, izašla mi je ta knjiga Nakon svega sloboda i svi ti tekstovi koje sam ja pisao u tom periodu, pisani su kad sam bio na neki način uz dedu, živo na selu i tako dalje, i želao to da me ostavim. Ta knjiga je dobila drugi naziv, imao sam problema malo s izdavačkom kućom, jer su oni... Da, to je normalno, pretpostavljam. To je bilo... Ne moraš to objašnjavati. Paranojik u meni je pomislio da možda Duci je imao negativan odnos prema tvom književnom stvaralaštvu ili prema tvojim refleksijama i da je on od tebe zatražio da bude uklonjeno ime. Sad koristim priliku da te pitam, da li si čuo od njega mišljenje o tome što si pisao na Facebooku, a onda je dobilo i svoja papirna izdanja? Pa iskreno, ja veliki strah imam da šaljem te tekstove moje njemu i sve to, jer
ipak se on... Jel ti sam možda nešto rekao? Pa bilo je tu razgovor, ali uglavnom kad mu pošaljem povremeno neki esej, njemu se dopadne, mada ja namenski šaljem neke, znači njemu ne šaljem sve. Jer mislim da bi on za masu mojih tekstova rekao da nisu potrebni, da nisu emancipatorski, da su prizemni, da su banalni, što možda neki jesu, naravno, da su ovakvi ili onakvi. Tako da ja ga razumem i neću se kaže da čačka mečku. Međutim, napisao sam nekih 10-15 tekstova koje čak i on delio. Ono, kada Vera postane moda ili neke tekstove koje sam pisao njemu, ali ja ne mogu svoje stvarlaštvo da prilagođavam njemu, niti on svoje stvarlaštvo možda prilagođava meni. Ja njega izuzetno poštujem i cenim i od svih mislilaca on je meni na prvom mestu. Ali, ja volim, recimo, on je, što je bio Šerbeđi, je to bio Krleža, na primjer. Krleža, Šerbeđi je stalno išao kod Krleža na razgovore i onda je napisao Krleža onu genijalnu Moj obračun sa njima. I to je Šerbeđa izvodio godinama i jednom je došao i to i Krleža da vidi. I rekao mu, mali, nisi loš, i poklonio mu šešir Borsellino i rekao mu je, mali, tvoj život će biti borba sa vukovima, tako nešto. I to sam ja i od Ducija čuo, znači, da te čeka baš ono život, udarci sa svih strana i sve to, ali mora da se izdrži. Jedna tvoja priča je doživala prevode na više jezika. Bajka o izgubljenoj zemlji. Šta tebi znači izgubljena zemlja? I bajka o njoj. Jer ti nisi svedok tog vremena. Ti si o Jugoslaviji mogao čuti iz od drugih ljudi. Samo iz druge ruke. Pa pazite, ja kad sam rođen, još je bio socijalizam, još su bile fabrike, još propast i raspad, još je bilo ti neki proizvodi, ta muzika se slušala, te neke vrednosti i ostalo. Ja nisam odgajavan u tom duhu nacionalizma, moji nisu u tom fazonu bili. I onda, ali putem filmova, putem muzike, putem, opet se vraćam na Ducija, putem svih tih nekih ljudi koji su ostali Jugosloveni u svojoj biti, putem tih nastupa koje sam imao, znači u meni toliko jako živi ta Jugoslavija da bi ja sad sve, jer to je jedna ideja koja sve spaja, koja sve poveze, ona nas drži zajedno. Taj Split, Zagreb, Sarajevo, Ljubljana, taj Mirza Delibašić, taj... Davorin Popović, ti glumci, ti muzičari, ti pesnici, to je tako veliki broj ljudi koje sam ja sreo doživio. Pazite, ove naši glumci, ne doživljavaju mene isto kao njihovi tamo, koji meni tamo dolaze poznati. Ja sam bio kod ministra kulture u Sarajevu, sam spavao Mirvada Kurića, koji je veliki glumac. Tako sam sretao neka značajna imena. Bio sam, recimo, u kući Arsena Dedića u Šibeniku. Bio sam tako na nekim mestima gde ovde nema šanse. Jer jedno je kad si ovde, ja sam tamo njima čista egzotika kad me vide ta pojava, nastup i ostalo. Jer stoje na zidu slike Jovana i Jere, Arsenove majke. Otkud ti u Arsenovoj kući? Pa ja sam prijatelj bio sa Alanom Slavicom, ovim pevačem, pa smo tu prošli. Tako nismo baš ulazili, ali smo se muvali tu bili. Arsen je bio živ. Ulica Nikole Tesle. 2014. u Šibeniku, da. Tako da hoću da kažem, ja sam dečko iz provincije koje je masu tih ljudi gledao, slušao, doživljavao, sve to. I onda dođeš do toga da svi ti tvoji uzori ili poluzori ti se javljaju, čitaju te. Evo sad neki dosta značajni reditelji, dosta značajni pisci, filozofi, vidim njihove lajkove na mom profilu. I ja shvatam u stvari da sam, jer šta je veći uspeh nego da pametan čovek se prepozna u tome što ti radiš. Skoro me jedna reality zvezda napala kao, šta on kao, ja imam kao milion, ona ima pratilaca, šta on priča, kao on nema ni hiljadu publike. Ja kažem da, ali su moji barem pismeni, moji su barem pismeni. I to je taj jedan obračun sa tom reality kulturom. Ja bih jako volao da nađem neki modus, da nađem neki način kako da te mlade ljude emancipujem, kako da ih pokrenem, kako da ih podignem, kako da im dam te odgovore. Jer kao što smo rekli malo pre, svaki odgovor je u knjizi. Vi kad imate odgovor na svako pitanje, psihološko i filozofsko i tako dalje, vi se mnogo lakše izražavate, vi se mnogo lakše povezujete, vi se mnogo lakše družite. Evo kad je neko u depresiji, kad je anksioznosti, moji prijatelji, na tako lagan način ja uspem njih da izvučem, jer ipak imam dosta iskustva u tome i sve to. Znači, to fali, a ne ono pustiš neku glupavu seriju ili pustiš nešto, nego prosto da mi, jer bez društvenosti, bez povezivanja, bez jedne, bez drugih, mi ne postojimo. Znači, ja postojim samo sa vama, vi samo sa mnom. Ovako, mi smo svi neka apstraktna bića i to je jedno stravično otuđenje koje se dešava. Ja to vidim i u Beogradu, ovi telefoni i sve to. Znači, ja pokušavam da budem čovek, evo recimo kod Ducija, kad sedite s njim i kad zvoni telefon fiksni, on neće se javi, on nema mobilni.
on neće da se javi na fiksni telefon dok se ne završi, da ne prekida misao. To je jedna kultura neverovatna i opet kažem, i njega sam sreo i masu tako nekih ljudi, ja učim od njih, doživljavam ih i to mi je velika radost. Trebao sam skoro da se vidim, mislim skoro, preminuo je veliki naš glumac, moj omiljeni Mustafa Nadarević, jer jedan moj prijatelj je jako blizak s njim, trebao sam čak i monografiju da pišem. Imao sam sreće da upoznam čak i Bekima Fehmija poslednje godine pre smrti, on mi je isto veliki uzor, taj njegov bunt u stvari odustajanje od glume, isto kao i bunt i odustajanje od sporta što je radio Duci ili Sonja Savić, isto je vrlo interesantna ta njena kritika. Znači, uvek ljudi koji su s druge strane, koji kritikuju, koji se povlače, jer ti da je bio ličnost, ti moraš da budeš naspram nečega, da se suprotstaviš. Pobunjenici hoćeš da kažeš. Tako je. Inače je kič, jer kič je sve ono što se uljaguje, što hoće da se dopadne, što hoće da se svidi. I ja tu često razočaram moju publiku kad, recimo, vidim se nekad s nekim čitaocem i oni sad očekuju da sam ja happy face, da je sve super, znaš. Ja kažem, a nešto mi je teško, majka ima operaciju, ovo, malo sam depresivan. Zar ti? I više mi se nikad ne javi. Znači, svi hoće taj neki idealizovani lik. Ja zato izbegavam te svoje fotografije neke, nešto. Nikad ne objavljam šta sam jeo, gde sam bio. Znači, samo isključivo poslovno, u smislu da ljudi mogu da se... I zato ja razlikujem reklamu od informacija. Znači, reklama manipuliše jer prodaje neki proizvod, a informacija te obaveštava za nešto. I bilo bi dobro kad bi neko napisao knjigu koja bi se zvala Kritika marketinga. Marketing je toliko postao toliko manipulativan putem ovih, pa evo recimo Trump je putem tih marketinga, koji je verovao da će on pre nekog godina da bude predsjednik čoveče. On je putem tog lobija, kako to već ide, ima jedna knjiga, baš skoro sam je čitao, knjiga se zove Laž, preko 20.000 laži je izgovorio Donald Trump u javnosti. Znači, ono, laže i da ne trepne, o svemu, znači šta je? Ko bi rekao da će predsjednik Vučić postati, da će Aleksandar Vučić postati predsjednik? Da, pa to je, mislim, to je neverovatno isto. On je kao, samo da kaže za Vučića, on je kao neki kockar koji kocka se tako svuda i uvek mora da dobije. Kao kad igraš kladionicu sad i za nerešeno, i za ove, i za one, i sad uvek dobije. Znači, kako god da okreneš, to je jedna priča. Kamo sreće, kažem, da se u javnosti pojavi neko ko može da zameni tu priču, odnosno nije to Vučić, naravno, problem, nego to je kompletan taj sistem koji je postavljen, koji je užasan. Kada si, par puta si govorio o politici i tu se vidi tvoj sledeći stav, da ti nemaš nameru ni želju da se politički angažuješ. Nikakvu, da. Zato što misliš da je posao intelektualca ili umetnika, ti sebe prepoznaješ kao umetnika, da kroz svoju umetnost bude socijalno angažovan, a ne da bude angažovan u vulgarnom smislu, jel ne grešim, jel to vulgarno, kad je neko stranački, pa kako neko stranački angažovan na način na koji se to kod nas dešava. Da. Šta je problem za tebe sa političkim angažmanom na ovaj stranački način? Ne mogu da ostanem čisti i ne mogu ti ljudi isto da mi veruju. Evo sad su me zvali ovi Ćutina, ova stranka i sve to, pošto im se dopala ova moja ideja oko stanova, ja sam samo zahvalio. Jer kad te vide s nekim, oni misle da si ti njihov. Ja izbegavam i da se slikam, jer masovno mi ljudi posle nastupa prilaze i sve to. I slikao se s nekim političarima, nisam ni znao, recimo sa Bogićem Bogićevićem, s ovim Komšićem, slikao sa tako nekim ljudima. Znači, ja to postavio na Facebooku i ja sam shvatio koliko je to u stvari izazvalo kontraefekat. Tako da čovek ako hoće da sačuva koliko toliko svoj lik, on ipak mora da pazi šta radi. Zašto nisam u politici? Iz jednog prostog razloga da ne razočaram ljudi. Evo, pogledajte, Ćosić je bio okej pisac, Berček je bio dobar glumac i jeste i sve to, ali to njihovo koketiranje sa politikom im je smanjilo, recimo ovaj Dragović, to je u SPS-u i sve to, Kusturica. Oni verovatno ne mogu da dobiju, to su milioni eura da se snimi neki film, ali prosto pitanje, šta bih ja dobio da uđem, šta bih izgubio? Dobio bih možda nešto, a izgubio bih sve. Ja ne želim, znači, da predstavljam. Ima mladih ljudi, kao što recimo Milana Stanić, čerka od ovog Tike Stanića, čerka, ona vodi ono Narodna kuhinja, pa onda imate Krov nad glavom, te neke udružene akcije i to sve. To mi se jako sviđa i to su pokreti. Ja to podržavam, pišem o njima, pokušavam da na neki način neke donacije pošaljem i sve to. Znači, recimo sad ova ženska solidarnost, ove ženske akcije, to mi se isto jako sviđa. Znači, ta želja u stvari da se podrže te stvari, ali da se čovek ne uprlja. Jer ako se jednom uprljaš, ti si se uprljao za uvek. Hoćeš da kažeš da se treba angažovati politički na pomaganjem konkretnih akcija ljudi i ideja, a ne političkih stranaka. Tako je. I pojaviti se kao ličnost. Evo recimo, ja kad je bila Pravda za Davida, ja to u životu nisam doživio. Ja sam pre 40.000 ljudi govorio. Pazite, mislim, to je zvanični podatak, možda je bilo manje. Ali 40.000 ljudi, oni su meni tako prilazili kao da im je došlo neko božanstvo. Oni čitaju moje tekstove. Video sam te na snimku kada pred Zaječarcima
na da. Nekom mitingu govoriš. Ovaj, i istina, tekst koji si govorio je bio više poetski i filozofski da. Nego što je bio politički. Očekivao sam da će te izviždati. Međutim, oni te nisu izviždali. Otkud ti na protestu u Zaječaru? Imam prijatelj jednog tamo, Peđu Stanković, on je moj ovaj, recenzent knjige i pozvao me. Ja sam izbjegavao da govorim jedan od 5 miliona iz poznatih razloga. Međutim, ja njega nisam mogao da odbijem i bilo je preko ovako 200-300 ljudi. Ja pripremio taj govor, bili smo Đorđe Miketić i ja. Govorio je on pa ja. I ovaj, stvarno su ljudi neverovatno reagovali i to mi je eto, jedan od najdražih govora. Ja sam pominjao tu Vučića, pominjao sam tu neke stvari, ali ne može govor bez umetnosti, ne može govor bez katarze, ne može govor bez... To je kod Hegela mnogo važno, znači ta ideja postojanja, znači da bi neka pojava bila to što jeste, trebaju se dati šansa u tom jednom razvoju. Ako se to svede neku političku priču, mislim šta meni znači da srušimo Vučića, da dođe Đilas, šta meni znači da, mislim, meni je sve to na neki način ista ravan. Nego trebamo potpuno... Zato mi je bilo... Šta hoćeš reći? Ne treba nam promjena političara, nego nam treba promjena sistema. Sistema i svesti. Sistema i svesti, mislim. Ja recimo, ono je bilo interesantno. Kako da promenimo svest ako imaš školstvo ili ako imaš Pink koji happy, koji svaki dan bombarduju? Tu je Jovo Bakić jako dobro bio, možda i kod vas govorio, radikalna levica. Znači, radikalna levica, da mi u stvari se okrenemo tome da bude besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, da se vrate radne akcije, da se vrate kuhinje, da mladi ljudi imaju pedagoge koji će da rade sa njima i sve to. Znači, jedna ta stara priča, mislim, to kod nas postoji preko 200 godina. Sad je to postalo fancy, ali ja bih volao, eto, te mlade ljude da ih povedem, ne politički, nego da radimo, da sređujemo i sve to. Jer to kad krene kao lavina, ne mogu, onaj termin, taj krug, recimo, isto imam jednu pesmu, zašto je dobro biti dobar? Ja tu nabrajam sad, zašto je dobro biti dobar? I onda završavam pesmu rečima, iz potrebe da se ovi redovi nikada ne završe i da svako od vas ugradi deo sebe. Napravit ćemo toliko dobru i toliko jaku ljudsku vezu da ničije bombe, ničije laži neće moći da je prekinu. E, zato je dobro biti dobar, zbog svih nas zajedno, zbog čitavog sveta itd. Ima puno... U kojoj knjizi je objavljeno? To je zašto je dobro biti dobar, 133. strana. To je eto, jedna od pesama, to je moja himna. Koja knjiga? Odjeci ljudskog. I mladi ljudi često tu pesmu nauče i izvode na priredbama. Zašto je dobro biti dobar, to je onda čuvaj svoju dušu, dušo. Kako si plaćao školarinu? Ja, jedne godine zbog nemanja posla su mi oslobodili su me. Oslobodili su me plaćanja. Jedne godine sam bio student, odnosno bio sam na budžetu. I onda posle sam jedne godine napišem knjigu, skupim novce, pa platim školarinu. Jedne godine budem pisac, ono, imam te tribine i sve to. Tako da sam uglavnom sam pisao, neki prijatelji su mi minimalno pomagali i sve to. A negde od 2017. 18. počeo sam da živim od pisanja i od nastupa. Moja starija ćerka je na doktorskim studijama u kapitalističkoj Nemačkoj. A od nje i od njenih prijatelja saznao sam iznenađujući podatak. Ni u Nemačkoj, ni u Austriji ne plaća se školovanje. Pa da. Odnosno, ne postoji školarina koja se plaća. A mi smo, navodno, bivša socijalistička država, tako mi imamo brigu socijalnu, imamo vlast koja brine o nama, i to ne od 2012. Da. Od 2000. ili možda da. Čak od 89. A kod nas se plaća školarina i ljudi ne mogu da napuštaju fakultete zato što nisu u stanju da zadovolje kriterijume koje je država propisala da bi se školovali. Besplatno školstvo, besplatno zdravstvo meni se čine kao osnovna stvar bez koje ne bi trebala da postoji ni jedna država. To je utopija. Ja sam 1000 evra plaćao školarinu, a bio sam bez para i onda skupljaš dati ovaj, dati onaj, vraćaš to. Nije problem ni to, nego što se plaćaju ispiti. Ti svaki ispit moraš da platiš 3-4 hiljade, što je isto mnogo. Nego desila se jedna situacija, u Beču sam bio 2015-16, imao nastupe, trenirao u nekom parku. To znači nastupaš u inostranstvu? Da, to... da. Pa tamo se i naplaćuju, recimo ulazi 20 eura, tamo mogu mnogo više zaraditi. I sad su me baš zvali, ne mogu setim ime grada, Karlsruhe, juče me zvala žena i to nije važno. I sad ja sam tu trenirao u nekom parku i prolaze jedno 200-300 mladih ljudi, ekologa, levičara, ovi koji podržavaju ovu Gretu Thunberg, šta ti ja znam. Ja sad gledam moje vršnjake, to su moje, ja ne znam nemački, ni engleski mi nije najbolji. Ja gledam njih i onako zastanem i ja sam stao, kao da sam, ja sam imao predrasude prema Nemačkoj, da su tamo svi kapitalisti, da su tamo svi ne znam šta i tako dalje, nacisti, ovo ono. I ti vidiš svoje prijatelje i ja im se ovako poklonim, onako naklonim iz poštovanja. I mene je to toliko dirnulo, toliko me ganula ta scena.
Jer ja kad putujem negde, ja ne volim da budem u hotelu, nego spavam kod tih poznanika, po studentskim domovima, po studentskim mezama, u tim gradovima i sve. Jer koja je poenta, odeš negde da nastupaš, a ne vidiš te gradove, Minhen, Beč, gde sam sve išao i to sve. I ja onda pokušavam da živim tih par dana taj studentski život ili život svih tih ljudi. To mi mnogo značilo, to upoređivanje kako živi u Berlinu, kako živi u Beogradu i te neke stvari. I ja sam shvatio koliko mi u stvari nemamo pojma kako... koliko ti njihovi studenti bolje žive, koliko lepše žive, koliko su opušteniji, koliko su nahranjeniji, koliko su relaksiraniji i tu ima dosta tih boraca. Mi grcamo u bede, čoveče, evo koliko tih mojih kolega predivnih. I pritom su naši studenti potpuno nezainteresovani za svoj socijalni položaj. Da, koliko tih mojih kolega, mislim, predivnih kolega, nevjerovatno obrazovanih i sve to. Znači, moje najveće dostignuće što se tiče fakulteta je što je, sam ja sreo toliko tu fantastičnih mladih ljudi. Kako objašnjavaš da se naši studenti ne bune? Zato što im školovanje nije besplatno ili zato što moraju da plaćaju ispit? Pa nema, to je... Zašto ćute? Nameštena priča, mislim, to je nameštena priča, nema ko da se pobuni, jer ti danas ne možeš dokupiš više od dvoje, troje ljudi. Možda bi se nas nekoliko bunili, sad treba neko to da povede, sto ti, nemoj ovo, nemoj ovako, onako. Tebi je poznat izraz zeitgeist. Kako ne? Duh vremena. Kakav je duh vremena Srbije? Kakav je duh vremena među današnjom mladeži, među današnjim studentima u Srbiji? Pa sve zavisi, ne može to se generalizuje, ali ono što je... Evo ih da su potpuno mirni i nezainteresovani za sopstveno dobro. Sećate se onog protesta, mene su tu samo što nisu pritukli 7. jul 2020. godine, ja sam imao nastup u Rotterdamu, Den Hagu u Holandiji, vraćam se iz aviona i dole, onaj protest je bio oko zatvaranja svega i tako dalje. I sad, tog dana su bile tuče, bilo je suzavaca, bilo je tu užasnih stvari. Ja sam tražio drugara jednog koji je stavio kod one Vučićeve rezidencije tamo u Andrićevom sokaku i sve to. Ja sad kažem njemu, pa zašto si stao tu, čoveč, tu su njihovi. Mene su ta banda tih ljudi okružila, njih 7-8, da ja malo fizički nisam jači, ja sam neko uspio da se probijem, ko zna šta je bilo. Mislim, to je stravično bilo. E sad, zašto ovo pričam? Čekaj, studenti su bili ti koji su te napali, sutra pričam, ali ja nisam ništa radio, samo sam rekao beži odatle, ovde nisu protestanti, ovde su ovi, to su policija u civilu. Znači oni su krug oko mene napravili sve to, da li su me prepoznali, da li šta, ja sam i te govore bio držao povremeno. Ja sam se jedva, znači, nekako izmigolio da me oni ne jer je bila poenta da ščepaju svakog i da uhapse. I šta se dešava? Sutradan opet protest, opet ja dolazim i tad su studenti rekli da ćemo svi da sedimo gandijevski i tog dana je sve puklo. Znači, kad je bila akcija, kad je bila borba, kad je bilo, oni bace suzavac, mi vratimo suzavac i to. Kad smo mi svi... Reč je bila o iseljavanju iz domova zbog COVID-a. Je li tako? Ne, ja sad pričam o onim protestima o COVID merama sedmi... To sam rekao. Da, bilo je zatraženo iseljavanje iz domova da bi u domove mogu da budu prihvaćeni oni koji su na granicama, sa granica poslati u karantin. To ne znam, ali znam da su se studenti pridružili protestima i da nisu hteli uopšte nikakvu akciju, nego samo su onako posedeli na betonu, to se pretvorilo u happening, to se pretvorilo u neku hippie priču i svi mi koji smo bili malo radikalni, želeli da govorimo od ovo do ono, to je puklo, znači, bez borbenosti. Zašto? Bez borbenosti nema ničega. Da, pitam te zašto su studenti mirni? Zašto su građani mirni? Zašto nemamo proteste koji bi bili protesti iz egzistencijalnih razloga, iz razloga siromaštva, iz razloga besperspektivnosti, nezaposlenosti, zato što porodice ne mogu šalju svoju decu na studije jer nemaju novca za njihov smeštaj ili za školarinu? Pa nema, odgovori su vrlo jednostavni. Kako to da Srbija miruje? Vrlo jednostavno, zato što ljudi više niju koga ne veruju. Apatija, sve te vođe koje se pojavljuju, vrlo brzo se potroše i sve to. Srbija je apatična, skupe se na tim protestima, onda ove službe bezbednosti ubacuju razne tu podmetnute likove i sve to. I onda, to je kao kad neki balon ti stalno isaćemo. Evo ovo, 1 od 5 miliona, to je stotine i stotine puta se hodalo i šetalo, to je puklo sve. Znači, takva je atmosfera došla, takvo je vreme došlo da je sve razbijeno. To je takozvana atomizacija građana. To sam te pitao za duh vremena. Da, atomizacija građana, niko nikome ne veruje. I sad su ti protesti posle neka vrsta manekenstva, da budeš viđen ovakav, onakav, sve to, gde ti suštinski osjećaš, jer znate šta je razlika među protesta i žrtvovanja? Taj koji dođe da protestuje, to je... I uvek ide ona priča da neko ne bude povređen, tako dalje. Znači, ti moraš da se žrtvuješ, da budeš spreman da primiš šamar, da primiš
pesnicu, da primiš ovo, da primiš ono. I to je razlika među ljudi koji su stvarno spremni da promene poredak, da se sukobe, da daju primjer i sve to. Znam ja kad smo mi bili Pravda za Davida, kad nas je policija tukla i sve to, i baš su meni rekli, znači, i ako nas prebiju, to je dobro, jer će da ode poruka da se borimo. Mi ako ovako s nekim cvećem mašamo, to je bez veze. Znači, čovjek mora i neke batine, sad ovo pričam čisto politički, mora da dobije i ostalo, da bi se nešto promenilo, jer bez žrtve, bez rizika nema. Pogledajte ove ranije proteste, ranije revolucije, mislim, ono, recimo ta 68. ili posle, ili naravno, da ne pričamo o ovim istorijskim primjerima, tu su padale glave, ali se nešto i menjalo. Sad je to svakog slika, neko te nagazi, ti ga slikaš na Instagram ili nešto, ideš, znači svakog tu snima, ti tu nemaš prilike uopšte, osjećaš se bez veze na tim protestima. Nema one zbijenosti, recimo, vi ste verovatno bili deo toga antiratni protesti 97. 98. kad su dolazili ti ljudi, to su bili... Ne, ja sam učesnik rata. Pa ne znam, nisam u toku, ali hoću da kažem, ja sve to drugačije zamišljam. Znači, nemoj, znaš što ono, telefoni i sve te priče, nego ajde bre da držimo govore, da uradimo nešto, da se spajamo i sve to, jer bez te povezanosti, danas je sve razbijano. Znači, bukvalno je sve razbijano. Osim tih stranaka koji opet tu nešto, to su sve marionete za potkusurivanje. Ajmo da vidimo, ili ima mesta na ovom mestu da otvorimo temu društvene uloge medija i religije? Ma naravno, šta god. Znam da ti imaš stav o tome, da. Nego me prosto zanima da li je možda društvena uloga medija i društvena uloga religije u tome da održava ljude poslušnim ili u neizvesnom smislu omađijanim sa raznim senzacijama i atrakcijama, sa poslušnošću i sa strpljivošću. Ono prvo se odnosilo na medije, ovo drugo, poslušnost i strpljivost se odnosi na religiju, da bi prilike u Srbiji i u drugim tranzicionim zemljama ostale ovakve kakve jesu. Jel bi ti mogao kao sociolog da staneš iza takvog iskaza koji je prilično radikalan? Znate šta, svaka vlast je vlast od Boga. Kad vi pođete od te teze da bukvalno niko ili vrlo mali broj ljudi se buni. Pogledajte kome daju one to ordenje Svetog Save, daju Vučeliću koji je jahao popove, daju tim nekim ljudima. Znači, nekad si trebao da pogineš, da dobiješ zvezdu od Karađorđa ili Svetog Save, a danas da poljubiš Vučića u zadnjicu. Izvini, jel znaš šta je patrijarh Porfirije Perić izgovorio pre nego što je postao patrijarh? Ne znam. Skoro da nema kriminalca u Srbiji koji nije dobio orden od crkve. To je rekao današnji patrijarh. Izvini, nastavi. Da. Tako da, uloga crkve, ja bih volao da je uloga crkve humana. Bilo je neko istraživanje, neki novinar išao, presvukao su proseka, to znate onu priču, hteo je da dobije nešto, neki komad hrane, retko komu je nešto dao. Ja sam jako razočaran u te ljude, odnosno instituciju, ljude manje više, oni su i ovakvi i onakvi. Ali... Izvini, Milutin Petrović, novinar Kurira, bio je gost u Govnici. Da. Izvoli. Da. Tako da, mnogo je tu priča vezanih za religiju. Mene, nažalost, dosta kritikuje. Evo, ja sam sad, ili na sreću, napisao kad je bilo bogojavljanje. I Bog se ne javi ni ovaj put. I onda sam postavio pitanje gde je Bog bio Srbima, gde je Bog bio ovima onima. Ljudi ne shvataju jednu stvar, znači, sama ta ideja Boga može da bude ideja poveznica koja spaja, koja poveze, kao što smo pričali kod Tolstoja. Međutim, danas se Bogom manipuliše. Ti danas ako dirneš u Boga, oni tebe napadaju, oni tebe vređaju, oni tebe omalovažavaju. To meni kao čoveku smeta. I ja pokušavam u stvari, ja kao ateista nisam odbacio Boga, ali ja koristim Boga u stvari, evo je tekst koji sam napisao, kada vera postane moda, o tom pomodarstvu. Znači da taj Isus Hrist kao prvi komunist, znači da bude simbol toga, simbol povezanosti, jer pazite, današnje Hristove isto razapinju na krst ti koji slave Božiće, koji slave Uskrse, koji slave Svetog Save i ostalo. Znači, oni uopšte ne gledaju tu priču istorijski. Evo, recimo, priča šta je bilo sa Bogomilima, šta je sve dešavalo. To su sve mitovi. Naša istorija je istorija mitova, verovatno i drugih naroda. Ali ono što, kažem, mene posebno boli, što ja ne mogu kao čovek o tome da govorim. Ti si odmah ovakav, ti si odmah onakav, blokiraju ti profil na mesec dana i sve to. Znači, ne smiješ da im dirneš pravoslavlje. I onda kažu, pravoslavlje je najotvorenija religija. Pa sama reč pravoslavlje, znači pravo, sve drugo je krivo, znači, mislim, to je katastrofa. Da ne pričamo o tim stvarima koje se dešavaju za tih kulisnih radnji. Druga stvar, ja sam se dosta ozbiljno bavio time, teorijski, te knjige. To su, što kaže Nietzsche, to su tako antiživotne knjige, antiprirodne knjige, ili kad kaže Nietzsche da je Hrist bio jedini hrišćanin. Sve ostalo su interpretacije, tu nema nikakvog hrišćanstva, to su samo kao i naš Sveti Sava, on je bio nacionalista, imao je tu neku priču koju je imao. Kakav crni prosvjet
prosvetitelj. Evo sama ta reč prosvetiteljstvo nastala, ne znam, u 18. veku, to je neka budistička priča i sve to. Ali isto kao i sa Đokovićem, isto bitno. On je sad planetarni fenomen, poznat, priznati sve to. I sad, na primjer, neko napiše knjigu, neko nešto urodi, napravi, izmisli piramide tamo koje ne postoje ili tako nešto. I onda tu dođe Đoković, podržao piramide, slika se s mojom knjigom, podržao Stefana Simića. Ode u neku emisiju, podržao mi. Znači, to je, gde god je staviš Đokovića, to je dobro. Ja sam pokušao onako intelektualno da ga kritikujem i da kažem, možda on jeste genije za sport, ali ljudi, nemoj da se zezamo, čovjek, vidiš kad priča i taj njegov vokabular i način u koji veruje i sve to, vi možete naći hiljadu stvari, ali samo to što si ti najbolji u jednoj oblasti, to ne dokazuje da si ti u stvari ono spirit, ono najbolji za sve moguće stvari. Ti ne smeš, to je jedno božanstvo u koje ti ne smeš da diraš. Mi ne pričamo o drugim nekim stvarima koje su bile, koje su dešavale. To meni smeta, znači što naše društvo nije otvoreno za razgovor, za debate, za tribine. I ja to pokušavam da radim, znači dođu ljudi da razgovaramo, da shvatim u stvari da ne može jedan Đoković da bude važniji od stotine hiljada profesora, naučnika, doktora, čovjek koji ono prebacuje loptice jedan na drugi deo terena. Stefane, to je ljubazan da rever od košulje vratiš, zato što ti je mikrofon izgleda ovaj, nestao i otišao unutra. Odlično. Pitaću te jednu stvar za koju mislim da će ti biti poznata. Zašto danas nema mladih levičarki? Pa ima mladih levičarki. Ovo je inače naslov jedne... Teksta, da? Da, ovo je inače naslov jednog tvog teksta. Pa da, nažalost, devojke se okreću drugim stvarima. I fale mlade levičarske. Ja sam skoro gledao film o... Jel devojka koja tebe interesuje, treba bude levičarka? Mora da bude. Ja sam baš pisao i gledao sam skoro film o Sophie Scholl, ona devojka koja je one plakate bacala i sve tu Hitlerovo vreme i ona je stradala, pa recimo Nada Dimić i tako neke devojke. Znači, ta žena mora da bude borbena, mora da bude humanista, mora da se bori za nešto, mora da ima neke principe, neke vrednosti. Nažalost, ove današnje devojke, one su malograđanke. Znači, malograđanke i one gledaju što bolje se udaju, gledaju neko je kakav, koliko je dubo, koliko je pametno, šta ti ja znam, nego koliko ima para, te njihove majčice ih na taj način ih vaspitavaju. Kako ti je iskustvo sa ženskim svetom? Pa znaš šta, s jedne strane... Feminizam poznaje, što sam registrovao. Da, ali feminizam, 3-5% žena poznaju feminizam u Srbiji. Ovo ostalo, to je neka priča koju one pokupe sa Pinka i sve to. Ima jedna izjava moja, znači, ja nikad sa ženama nisam imao problema. Ja problemam sa ženom. Znači, ja kad nađem devojku, tad krenu svi oni problemi, jer brak je neka vrsta kontrole, pisao je o tome Foucault. I onda konstantno to što možeš da radiš van braka, kad si u braku, ne možeš i ta dupla misao, kao neka policija misli sve to. I ja tražim, kao što je ovaj Jean-Paul Sartre i ona njegova Simone de Beauvoir, znači da se napravi ta neka priča dva intelektualca koja će zajedno da stvaraju. Jer ako uđem ja u tu neku klasičnu patrijarhalnu priču i sve to gde se umeša njena familija, gde se svi živi umešaju, ne mogu da stvaram, ne mogu ajmo, da dišem. Ajmo samo da li sam dobro razumeo. Ti nikad nisi imao problem sa ženama, nego sa ženom. Jesi li to rekao? Tako je. Kad sam s jednom osom, ja sa ženama imam super razgovore, kad su nastupi, sve to, mi komuniciramo, družimo se, sve to nije problem. Ali kad uđem u vezi imam strašne probleme, znači, jer bi te žena htela za sebe, da te zatvori u te svoje svetove, zašto ovo pišeš, zašto ovako, zašto onako. I onda... A ne zato što ne usisavaš, ne pereš sudove? Ne, nije meni problem, ne da usisavam, ne pereš sudove, to nije problem. Ali prosto, ja tražim osobu koja ima tu širinu da mene prihvati kakav ja jesam. A meni možda 3 sekunde treba da procenim da li je taj profil devojke. Zato ja tražim humanistkinje, devojke koje brinu o nečemu, koje vole nešto, koje zanima nešto što nije profitabilno, nego nešto što ima neku širu priču. Smem da kažem Marija na prkosima? Šta? Smem li da kažem Marija na prkosima? Da. Ona pesma. Da. Iz Narodno-oslobodilačkog rata. Da. Čitao sam razne te stvari. Imam dosta tekstova o tome, znači baš jedan tekst, ne zanima mene tvoja internet poza, tvoj Instagram profil, mene zanima tvoja duša, znači ta neka duševna priča i ostalo, ali da ne bude neka patetična priča, nego recimo ove žene koje su bile ruska revolucija 17, te koje su se borile, sad ne mogu setim tih imena, ali sam to sve proučavao, onda ona anarhistkinja, baš sad čitam njenu knjigu, masa je žena bilo istorijski koje su bile fenomenalne, koje su tu nosile, koje su iznele. Nažalost, ove savremene žene potpuno se prilagođavaju tom kapitalizmu, odnosno tom potroškovom načinu života i one se potvrđuju na način na koji njih obezvređuje kao žene. Od tih ugradnji raznih i sve to.
ponašanja, modela ponašanja njihovih idola, poistovećuju se sa tim pevačicama, sa tim ovim ili onim, i onda nemaju one u sebi tu neku perspektivu da budu heroine. Jer da bi žena bila heroina, ona mora da podnese mnogo, mnogo veći teret. Jesi li srećan? Pa 99% da. 99% da. 34 godine ćeš imati 12. februara. Da. Je li ti vreme da zasnuješ porodicu? Pazi, pitate neko ko je čekao još nekoliko godina posle tvoje 34 da zasnuje sobstveno. Pa pravo da vam kažem, vreme kao vreme za meni ne postoji. Mnogi moji prijatelji, mnogi moji uzori nisu imali dece. I ja bih hteo da budem otac mnoge dece, znači da pomažem mladim ljudima i sve to. Ako se bude ukazala prilika da imam svoju decu, imaću, ali moram da volim tu ženu, moram da je poštujem, moram da verujem. I da to bude neka jača priča, a da bude neka kompromisna priča i sve to, to mi ne treba. Tako da nisam siguran da ću ikada ući u brak, ali volio bih da imam decu, ali svakako oko mene je ogroman broj mladih ljudi koji dolaze, deca mojih prijatelja i sve to. Jer bojim se da ako bih ušao u neku pogrešku, ja sam čak i živo skoro sa devojkom koja je imala dete, devojčicu, i to je bilo vrlo zanimljivo. Jednu 7-8 mjeseci, ali sam shvatio koliko to nije za mene, koliko se ja u tome ne snalazim i koliko ja ne mogu da mislim, koliko ne mogu da budem opušten, jer ja sam biće ljubavi i ja bih konstantno u toj nekoj razmeni, a opet tu je publika, opet tu su pozivi, ovo ono. Mene je jako teško pratiti, jer ja konstantno sam u radu, konstantno u treningu, konstantno u pisanju i ne volim da povređujem drugoga, a kad neko ne može da te isprati, onda je bolje prekinuti, pomoći neki drugi način, nego maltretirati sebe, maltretirati tu osobu. Ili, na primjer, imaš ono, jedan dan si s njom i drugi dan nisi. I sad, tog dana kad se ne vidiš s njom, ti si srećniji. To nešto govori. Jer šta je definicija ljubavi i prijateljstva? Kad si srećan da vidiš nekoga. Evo i sad u javnosti postoji par nekih devojaka koja mi se jako sviđaju i tako dalje. Ja sam pokušavao nešto, ali to što se oni meni sviđaju, ne znači da se sviđam i ja njima. Tako da ja uvek, jako je važno, znači, da se ne izgubi fantazija o ženi, da ne prestane čovjek da mašta o ženi, da moja žena bude inspiracija i ostalo. Tako da ja i kad sam sam, ja sam u stvari sa ženama, a nekad i kad sam sa ženom, ja sam sam. Jednom prilikom si govoreći o svojim nastupima rekao da najviše razumevanja za ono što ti pišeš imaju žene u zrelim godinama. Tako je. I da ti se dešavalo da mnoge od tih majki dovedu svoje ćerke. Jest, da. I da zapravo bi htjele da postanu tvoje tašte. Tako je. To je jedan duhovi tekst. Stvarno, majke dovode svoje ćerke i sve to, ali tašte se oduševljavaju. Vide u tebi dobrog zeta. Da, ali ćerke ne. One su uzdržane, one nose nešto ušima, onako se ponašaju i sve to. Nisam ja njihova šolja čaja, znaš. Dok majke, recimo, one znaju da muškarac mog profila će verovatno biti vrlo zanimljiv sa 40, sa 50, 60 godina, jer mene su emotivno školovali i Balašević, i Arsen Dedić, i Šerbeđi, i Aduci, tako neki ljudi. I vi kad posmatrate njihove živote, vi ipak vidite da su oni do kraja ostali to što su bili. Nisu se predali u tom nekom smislu da su postali malograđani ili ono. I ja sam siguran da ja, ako budem bio u braku, da ću ja toj svojoj ženi pružiti dosta ljubavi. Ali imam taj strah, kao i verovatno mnogi, da ne razočaram ne samo tu osobu, nego i sebe. Jer lako je ući u brak, lako je ući u vezu, lako je ući bilo šta, ali je teško prekinuti, jer ta bol posle koja dolazi... Recimo... Tvoj strah od braka je povezan sa iskustvom tvojih roditelja i sa tvojom porodičnom situacijom? Pa da, mnogo... Sve u redu sa mikrofonom. Nemoj mnogo toga tu ima. Mnogo toga ima. Ja sam gledao ta poniženja i sve to. Ali ima veze i sa mojim pogledom na svet. Recimo, ja sam pristalica Foucaultove filozofije. On baš govori o toj kontroli, kontrola braka, institucije i ostalo. I negde mislim da čovjek dubinski, kad se zagleda, to je Engels rekao da u brak treba pucati, da brak treba razoriti, da treba napraviti jedno takvo društvo gdje će muškarci i žene sa mnogo više poštovanja, sa mnogo veće slobode, ne varati, varanje je ubačen taj termin, i da se deca odgajaju kolektivno. To je isto meni fenomenalna ideja, da budu, ali pravi kolektiv je da budu, da ih humanisti odgajaju. Zamislite da sve ove ljude koji su mene odgajali, da oni odgajaju stotine i stotine i stotine dece, pa to je bilo fenomenalno. Tome sanjam, znači sad, to je suprotno ovom patrijarhalnom našem ili pravoslavnom našem, da mora da ima oca, da mora ima da maj... Pogledajte, Miša Jankitić, genijalan glumac, on je rastao i bez oca i bez majke. I koliko drugih ljudi je raslo i bez očeva i bez majke, posuspili nešto da stvore. Još jedna jako bitna stvar za moje detinjstvo, meni je bilo jako dosadno. Znači, ja sam stalno imao tu neku dosadu i mojima nisam bio zanimljiv toliko. Kao klinac, da, posle više ne. Ja sam stalno vapio za pažnjom koju nisam znao kako da privučem. Ja sam te moje moždane vijuge tako razvijao, što sam u stvari stalno smišljao predstave, stalno smišljao priče, imao sam te unutrašnje monologe.
dok sam učio neke predmete za školu, ja sam pevušio to gradivo. Znači, igra je mnogo bitna, da čovjek nađe pozornicu života putem koje će da se izrazi. Tako da je to počelo s pisanjem, pa je otišlo na pozorište i ostalo. I mislim da trebam da napišem knjigu koja će zvati Teatar iskrenosti, gde ću ja ljudima detaljno da objasnim na koji način sve mogu da oslobode sebe. Jer to je, pa bar sto načina znam, od glasa, od pokreta, što ne znači da sam ja apsolutno u tome oslobođen, ali bar težim tome, ono što ste rekli, ne znam da peva ili nisam se time bavio, da, ali nije to poenta znati ili ne znati, nego pevati, osloboditi dušu. Nije poenta da li trčiš ne znam koliko brzo kao ovaj Bolt, nego potrčati. Nije bitno da li znaš plesove, ali da plešeš, da ostiš trenutak, da ostiš emociju. Jer evo kako se vreme stvara. Stvara se anksiozno vreme, gde su ljudi ukočeni, gde su ljudi blokirani, gde su ljudi zatvoreni u sebe i sve to. Treba ih pokrenuti. Evo kad mi dođu ljudi na moje nastupe, to je, oni ovako svi sede. Posle nastupa pevaju, igraju, grle, to su zagrlje, to su razgovor. Oni meni ne daju da to po 5-6 sati nekad se produži. Svako i najmanje mesto je... To ću da kažem da dožive neku vrstu i oslobađanja i katarze. Ma kako ne? Pa pazite, ja uopšte ne sedim na mom nastupu. Znači, ja sam na pozornici. Znači, ja se sve vreme krećem, ulazim, razgovaram i tako dalje. I nešto mi je malo pre bilo u mislima, pa mi je otišlo nešto jako važno, ne mogu se setim. Ali uglavnom, to je, znači, bitno. Katarza i ličnost koja oslobađa i način na koji to radi. Zato, recimo, ja, ako budem imao decu, ja bih upisao na te glumačke radionice. Ne da budu glumci, meni to nije inspiracija, nego da oslobode pokret, da oslobode reč, da oslobode dikciju. Evo što ste rekli na početku emisije, ja sam mrmljao sa 18-19 godina. Glas mi je bio nedefinisan, jer ti konstantno ćutiš, upijaš, imao sam strašne bolove tu, ono, kad osjećaš tu nešto prosto. Ali kažem, radom na sebi, čovek bukvalno može čudo da napravi. Jer, pazite, sama ta situacija da ti izađeš bez ikog papira, koncepta, pre 300 ljudi i da im se nametneš i da te slušaju, to je neki, ne mogu kažem dar, ali nešto što te prosto izdvaja i daje ti tu mogućnost da ti te ljude vodiš u smeru u kojem misliš treba da ih vodiš. Je li Duci Simonović osoba koja ti je otvorila ta izdavačka vrata? Kada ti to shvataš da je moguće da budeš to što Amerikanci i Englezi kažu sa self-made? Da je moguće zapravo da živiš od onoga što misliš i od onoga što pišeš i od toga što sam pretvoriš u robu. U robu u dvostrukom smislu. Naravno, i kad su u pitanju nastupi i kad su u pitanju knjige. Kad dolaziš na ideju da bi ti mogao od toga da živiš? Da ti u stvari nećeš biti profesor sociologije, da ti nećeš raditi u nekom institutu ili negde, da je zapravo tvoj posao da ljudima pričaš o onome što osjećaš i onome što misliš i onome što veruješ da bi trebali da rade i oni i ti sam. Da. To ste odlično rekli. Ja sam napravio fazon sa Ducijem i rekao sam mu: Duci, ti si toliko van ovca, ali tvoj biznis model, pošto je on živo od prodaje knjiga, i on je mene zaista odveo u izdavačku kuću gde on štampa, odveo je mene i tu je počela moja priča sa izdavačima. To ste isto vidovito se to provalili. Pa da, on mi je dao taj neki okvir. Ja sam posjećivao njegove tribine, gledao sam kako on razgovara s ljudima, kako mu prilaze, prodaje knjige. Jer da biste bili nezavisni intelektualac, vas ne sme niko da plaća. A da bi od nečega živo moraš nešto da prodaješ, a to su knjige. Tako da, ili sad recimo plate mi neki nastup i sve to. Tako da Duci mi je tu bio apsolutno ono... Ja ne znam da li ima konfornija pozicija od tvoje. Pa da, ja budeš, sam potpuno nezavistan, da. Da budeš potpuno samostalan, potpuno nezavistan i da ljudi budu spremni da plate za ono što ti u stvari jesi. Da. E, ali sad mi samo reci kolika je cena toga. Je li ima nešto na čemu si zbog ovoga što radiš uskraćen možda ili što ti problematizuje poziciju? Pa da, pazite, kad ste javna ličnost i onda mi prilaze ljudi na ulici ili mi prilaze neke devojke, ja bi sad s njom možda ostvario neki bliski kontakt, ali ona mene gleda kao neku vrstu božanstva, znaš, čita me preko 10 godina. Ili ovi ljudi koji su bili razočarani kad si rekao da si nesrećan zbog majkine operacije. Jeste, oni mene već misle da svi znaju, ne poznaje me niko. To je recimo problem. Druga stvar, što ogromna količina ljudi, to je ogromna, konstantno zvoni telefon, javljaju se, pišu mi, čekaju odgovor, zašto nisi ovo, zašto nisi ono. Znači, ja sam nametno, recimo sad za ovaj stan, meni se 1000 ljudi javilo, ja sam 1000 puta morao kažem ne može, pa ovako, pa onako i to.
mnogo ljudi očekuju od mene, da im, a pazite, većina njih mi piše sastave koje ja trebam da pročitam, a gde je moje pisanje, gde su moji prijatelji, gde su moji nastupi. Tako da ja recimo kad se vratim posle ovih turneja od 7-8 dana, ja se 2-3 dana kao da sam bio u rudniku, majke mi, znači to je toliko ljudi, toliko svega, jer znate kako ja zračim posle nastupa, ja sam onako nasmejan, opušteno ni prilaze, mi se slikamo, zagalimo, ja slušam njihove priče i sve to. I onda idući od grada do grada, ja tu slušam interesantne stvari, interesantne ljude, upoznajem ih i svi imaju, jer te provincije, za razliku od Beograda, imaju neke stvarno autentične likove, neke autentične face koje se nisu, ne znam kako to da nazovem, ali svaki taj grad ima nešto i imam tu puno prijatelja. I nekad ne znam kako to ni da kanališem sve, nekad nemam snage da se vidim s nekim, nekad ono, ali prosto to je tvoja misija i kad ti toliko ljudi daje ljubav i pažnje i sve to, ali kad nemam turneju oko nove godine, sad kada je bila, ja odmah padam u tu neku depresiju, jer željan si razmene, željan si razgovora, željan si te neke interakcije. Putuješ autobusom i vozom po regionu, da. Nemaš sobstveni automobil, nema. Ne iznajmljuješ kola vozača. Ne, to je skupo. Ti nije problem to putovanje javnim prevozom? Nije, ja sam... Jesi li skromna osoba po prirodi? Ne, ja sam dosta fizički u treningu čovjek, ja mogu da ponesem 300 knjiga, znači imam recimo tri one torbe i onda odvučem jednu, odvučem drugu, odvučem treću, posle me tamo neko sačeka. O čemu se radi? Znači, ne treba bacati novac na nešto što je suvišno. Platiti vozača do negdje, to bi bilo 20-30 eura. Ja ovako za 10-20 eura mogu to da završim. To je ušteda velika. Recimo, ako mi ponude hotel, ja procenim, ako ti ljudi nisu mogućnosti da plate, ja kažem može i kod vas, ali ono što tražim to je ovaj tišina, znači meni treba tišina pre nastupa da ja prosto uđem u svoj svet, u svoje misli, jer nekad su ljudi toliko ljubopitljivi da bi hteli do krajnjih granica, znaš ono, da me osete i sve to, a druženje je obavezno posle nastupa, znači posle nastupa je obavezno druženje i ovaj, pa to što kažete skromnost, ja jesam skroman, ali to se za mene podrazumeva. Jer to koliko je moj deda bio skroman, ili koliko je moj otac skroman, ili tako neki ljudi koji sa tako malo para žive, onda ovo što ja živim je na neki način i luksuz. Jer ja mogu bukvalno bez ičega. Da imaš laptop, imaš ovaj telefon, imaš te neke svoje načine na koje treniraš, imaš nastupe svoje, šta ti više treba? Jer to je moj život. Nastupi, pisanje, odgovaranje ljudima, treninzi, košarka i to. I nema sad tu nešto potreba za nečim... nešto što je, ne znam, skupo. Ja ne bih uveo temu novca u ovaj razgovor da nisam čuo da si u razgovoru za televiziju Zagreb sam pomenuo sume novca. Ja ovo sad što ću reći, govorim ti zapravo zbog poređenja. Da. U tom razgovoru za televiziju Zagreb ti kažeš recimo da se desi da prodaš knjiga za 50 evra. Bio je jedan slučaj, kažeš ti, 2014. kad si u Banja Luci prodao ili zaradio za jedno veče 400 evra. Sad ja kažem iz sopstvenog iskustva, jer sam bio učesnik u jednoj književnoj večeri, Zoran Predin je bio ovde, govorim o književnoj večeri u Valjevu, čovjek je prodao nekde oko 20 knjiga. Zoran Predin prodao je 20. Da, ja sam veliki fan. Ti nosiš sa sobom 300 knjiga. Da, ali nemam ja jedan nastup, imam više nastupa. Tako da možda ja prodam 20, 30, 40 i to. A znači to je otprilike okvir. To je okvir. Valjevo je inače grad koji je siromašan i verujem da je po tome prosek u celoj Srbiji. Najznačajnija industrija je stala. Privatnici koji zapošljavaju velik broj ljudi se nikad nisu ni isticali po tome da su nešto bogato plaćali, a poznato je da je teško da ostane novca za kulturne potrebe, za kupovinu knjiga, odlaske u pozorište ili negde drugde, i da je to onda zapravo mesto gde nastaje problem i za tebe, i za Zorana Predina, i za mnoge druge. Ima tu drugi problem, izvinite, u socijalizmu je umetnost bila besplatna. I onda su ljudi navikli da idu besplatno na koncerte, da dobijaju i sve to. Ja sam imao nastup Ham Pjesak. Tamo sam imao nastup, bilo je ljudi, ja ni jednu knjigu nisam prodao. Onda sam imao nastup u Rogatici gde sam sve prodao. Tako da sve zavisi, ja nekad kad malo više vučem ka jugoslovenstvu, u tim mestima koja su više prosrpska, to je malo smeta. Isto na Kosovo je bio problem. I sve zavisi od načina na koji priđeš ljudima, kako izvedeš. Ali ako ja izvedem svoj teatar od 2,5 sata, koji ne košta ništa, pa nemate osobe koje, evo sad sam bio u Aranđelovcu skoro, bukvalno su sve knjige otišle, mislim, one koje nisu otišle, ja sam poklonio. Tako da to, ja nemam problem s prodajom knjiga, jer ljudi kad dožive, kad oste, kad vide, pritom me čitaju svakog dana,
svakog dana nekoliko tekstova, pa što ne bih dao 1000 dinara ili 2000 dinara za knjigu? A ako nemaš, ne ljutim se, ja ću ja ti poklonim. Tako da. A iako sve to što ti imaš u knjigama, to se može naći i na tvojoj Facebook stranici, u stvari, samo što bi tako trebalo je da se traži, je li tako? Ili, tako je, ili, tako. Pa ili da, skoro sve. Pa da, sve je besplatno, da. Ajmo da se zadržimo sada na knjigama. 5 knjiga, je li tako, imaš u ovom trenutku koje si objavio, 6. knjigu si napisao i ona čeka da bude objavljena. Zbog moje lenjosti, jer to je sve gotovo i spremno, samo treba malo da sredim neke tekstove, ali je već spremno za štampu. Zove se Prkos bez smisla, da. Šta je osobina 6. knjige? Pa to su najbolji tekstovi pisani u moje poslednje 2 godine. Znači ima jedno poglavlje koje se zove o ženama, žene koje mogu biti muškaraca, pa žene koje su čista emocija, pa žene ciganke. Znači uglavnom ženski svet. Onda ima poglavlje o ljubavi, onda ima poglavlje jako interesantno, ovo je sve prolazno moj druže, gde ja kažem nikome život na kraju ne kaže hvala, ma ko da si bio, šta god da si radio, nikome život ne kaže izvini. Nikome život na kraju ne kaže, ima još vremena. I u tom smislu ja dajem tu poruku, živi, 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 živi. Tako da jednom sam doživio katarzu gledajući neki američki film, jer ja sam bio dosta kritičan prema američkim filmovima, i to je bio film gde nije bilo ni jednog negativnog junaka. Znači, ja gledam to i ja počnem da plačem i plačem. I ja sam tad stalno ponavljao, živi Stefane, živi, živi. I to izlaženje iz sebe u stvari. Čovek raste tako što prevazilazi predrasude koje ima, i kad jednu predrasudu prevaziješ, ti porasteš. Da se vratimo na knjigu, znači prkos besmislu, prkos svemu što unižava, prkos svemu što je nisko, prkos svemu što je banalno, prkos svemu što je jeftino na jedan drugi način, težnja moja je opet da na jedan ljudski način predstavim tim ljudima koji to budu čitali taj moj svet kroz tu ispovednu poeziju i prozu i da shvate u stvari da ništa nije izgubljeno. Jer pazite, život se nastavlja. Mi, Mile, ne znamo ko dolazi posle nas, koja deca. Ta deca će možda biti mnogo pametnija, mnogo zdravija, mnogo lepša, mnogo interesantnija, mnogo će brže da misle. Evo Šerbiđe je rekao, kaže, koliko ovi mladi glumci brže glume od njegove generacije. Znači, ima tih nekih stvari. Šta je naše? Naše je da napravimo platformu, levičarsku, narodnu, socijalnu, da napravimo platformu. Zato ja dajem taj stan na korišćenje, da mi napravimo tu neku gradsku komunu, u stvari, da gledamo filmove, da se družimo i ostalo, jer sve drugo su kapitalistički prostori, kladionice, teretane. I te teretane treba da budu u prirodi, treba da budu više da vuku na neki fitness i sve to. Znači, osnovna stvar, sad setio, da sve treba humanizovati. Od kulture, od škole. Škole treba budu otvorene, znači ono, bukvalno svakog dana, da budu dostupne svima, da ti profesori koji su u penziji mogu da dolaze tamo i ostalo. Evo ja sad, kad odem u Paraćin, ja posećujem moje profesore i oni mi kažu, kaže, ti si jedini, kaže, đak koji nas, a imali smo hiljade i hiljade đaka, jer ja volim te ljude, ja njima posvećujem knjige, tekstove i ostalo. Imam tu jednu profesorku, filozof, Jelica Ivanović, predivna žena, preinteresantna. Ona je možda jedina u Srbiji po tome koja, ako vi sad, ja odgovaram, vi mi šapćete, vi dobijete veću ocenu, jer vi pomažete. Pa koliko je to humano, koliko je to divan gest. I tako neke vrlo zanimljive stvari. I recimo, ovo je jako bitno, kad je roditeljski sastanak i vi ste, na primjer, slab đak, a neko nije, i ona neće da kaže ko su slabi đaci, a neće da kaže ni ko su najbolji đaci, nego tako nekako napravi priču da svima bude koliko toliko dobro. Pravi pedagog. I meni je mnogo teško bilo u toj školi i ona je stalno, uvek kad dođe, pita gde je onaj moj, gde je onaj moj. Ona je filozof, sociolog, završila u onoj klasi Mihajlo Marković, 49. godište, tako dalje. I hoću da kažem, ona je... Je li ona razlog zašto si izabrao sociologiju? Jeste. Ona, Duci, pošto je Duci filozof, sociolog, i Duci ima dosta sociološkog. Tako da, ja sam iz te jedne duhovnog blata, iz tog mrtvila, iz te nemogućnosti, kad sam upoznao nju, kad sam upoznao njega i masu tih ljudi, ja sam u stvari shvatio šta sve može obrazovanje, čoveče. Šta sve može obrazovanje, šta sve može pozorište, šta sve može muzika. Pa i taj Balašev iz te njegove pesme i sve to, ja sam doživljavao to i tako dalje. I ono što je mnogo važno, to je taj aktivizam. Da sve to što znaš, misliš, radiš, da preneseš na druge ljude. Znači, to bude jedna društveno angažovana priča. Zato mi je Majakovski blizak, znači, ona Oda revoluciji i ostalo. Znači, da sve ima neki društveni kontekst, kao što je bilo kod Svetozara Markovića, koji je isto velika inspiracija, Vasa Pelagić i ostalo. Znači, da ima taj društveni kontekst i da mi mlade ljude motivišemo, ali ljude uopšte, znači, da shvate da nije sve izgubljeno. A apsolutno nije sve izgubljeno. Stefane, ti nam dokazuješ da je moguće živjeti u Srbiji od kulture i od umetnosti, a da to ne bude na banalnom ili na estradnom nivou. Tako je. To je, ti si zapravo u izvestnom smislu anomaličan za našu takozvanu kulturnu i zabavnu scenu.
Jeste, evo, na primjer, reći ću vam, Mile, ja nikad u životu na RTS-u nisam bio. I nikad moja Srbija ni jednu... A na HRT-u jesi. Da, ma, ne samo HRT, na N1 u Bosni i sve to, i puna emisija. Znači, nikad moja Srbija mi ni jednu emisiju u životu nije. Osim, gostovao sam samo RTS Novi Sad, ono, Akademac, ona emisijica koja je onako interesantna i to. I zato sam pre ponosan i pre srećan što večeras radim ovaj razgovor, jer meni takvi razgovori fale, takvi mi sagovornici fale. Ja to prosto želim na taj način da razgovaram sa pažnjom, a ne ono da me neko pita, dobro, čime se bavite ili tako nekim stvarima. Evo sad me zovu za ovaj stan konstantno mediji i kažu, možemo dođemo kod vas. Ja kažem, pa dobro, znate vi ko sam ja? Pa ne, nas to ne zanima. Ili konstantno, recimo sad sam popularan ovih dana pa me zovu na nastupe, kao, ili biste mogli nastup kod nas, ja kažem, a kakav nastup? Pa kaže, vi znate kakav. Pa dobro, znate koga zovete? Pa ne, čuli smo da radite neke nastupe, pa kažem, ljudi, evo sad me čovjek zove iz biblioteke iz Kragujevca, on ne zna ništa o meni, a ko će da gleda? Pa kažem, prijatelju, pa pročitaj nešto, obrazuj se, vidi, uradi sve to. Pa ne, kao, zvala me neka žena. Pa pusti to, znači, najveće poniženje kad sarađuješ sa ljudima koje ne zanimaš. Onda bolje nemoj da sarađuješ uopšte. Tako da ja sve više i više poštujem sebe, jer ranije je bilo ono, kome god zove, ako treba, imao sam, evo recimo jedna interesantna priča, bio sam u Arilju, njihova škola neka, naravno sam platio troškove puta, hrane, došao tamo na čas, neka velika salica, došla dečica i ulazi profesor matematike, računovodstva, ni 15 minuta mi nije trebao nastup. Ajde, kaže, razlazi, imamo pismeni čas, ovo sve. Ja sad gledam, pa kažem, ljudi, ja sam došao, ma kao, mene to ne zanima, naći se neku drugu učionicu. I oni su mene, bukvalno iz te škole, aranđelice, oni su mene istirali. I ja, gde ću, šta ću, odem na autobusku stanicu i vratim se kući. To su jako bolne stvari. Ja sam, recimo, bio skoro pre 2 godine u Šapcu, neka pizzerija tu u centru grada. Ja sam mislio, to je zamišljeno, da to bude moj nastup. Đavole, ja na sredini sam ja tu bio, tu par mojih ljudi, 20-ak, ostalo ljudi koji jedu picu. Znači, jedu, ručaju, pričaju. Muzika ide kao da nema nastupa. I onda ja tu izvodim nešto, ovi me gledaju čudno. Znači, to je ponižavajuće, to ne treba da radim. Isto 2013. u Sarajevu, kad sam bio, došla je neka pijana žena, bilo je malo ljudi, i ona konstantno dobacuje. Niti zna ko sam ja, ali dobacuje. To je jedini put da sam ja prekinuo nastup. Znači, kažem, ljudi, ja ovo stvarno ne mogu više. Jer to je tako bolno da ti pređeš kilometri, kilometri i da te ne... Nije me ona ponižavala, nego se ona sprdala sa mnom i sve to. Zato je mnogo važno da čovjek dostigne neki nivo, neko poštovanje. Šta su najlepši trenuci na tim gostovanjima na kojima predstavljaš svoje knjige? Pa mnogo, mnogo lepih trenutaka. To je kad se završe nastupi, pa kad me ljudi zagrle, pa kad me pozovu na more, recimo me pozovu, pa mi poklone nešto, pa mi kažu nešto. Ali najlepši trenuci to je kad se povežem sa nekim i kad sretneš ljude s kojima bi bukvalno mogao da budeš najbolji prijatelj. Što nije moguće jer ja živim daleko i od Mostara i od Splita i od Ljubljane. Ali kad sretneš ljude sebi slične, I uvek kad mi je teško, ja se setim tih ljudi i kažem, postoji Martin Burić iz Ploča, postoji ovaj u Splitu, postoji ovaj. I ja sam toliko divni, evo Mersad jedan iz Živinica, toliko sam tih divnih ljudi sreo da ja zapravo, to je moja najveća sreća, znači ne tekstovi, ne priče, nego ljudi koje sam sreo. I ja i prema njima, to je na neki način moja publika, moji prijatelji, ja i njih ne smem da razočaram, nego moram da istrajem u svemu tome. Ne moram, nego želim i hoću, jer prosto hraniš njih time. Evo kad gostujem u tim mestima, oni mene tako, evo prošle godine, 12. februar, kad je bio, i oni su me pozvali, tad mi je bio rođendan u Tuzli, ajde da popijemo kao nešto. Oni su ugasili svetlo, pustili su neku prelepu pesmu. I pevali su, ono, baš ću dobiti sad kad bude ponovo rođendan. Toliko te to dirne, jer ja sam taj prvi moj život od 20. godine, ja ništa nisam dobio ni od koga. Znači, potpuno, ono, na neki način siromaštvo, muke, s Ćaletom nisam bio godinama u kontaktu, roditelje me nisu hvalili, nisam imao tu neku pažnju. I onda odjednom postaneš predmet neverovatne pažnje. I onda to budi stid u tebi. Znaš, stid neki, prosto ti malo neprijatno bude. Ne naviknut si na sve to, ali sad sam se malo oslobodio. Pre je bilo, ja sam zabranjivo da mi ljudi tapšu na nastup. Kažem, dajte, nisam ja Karleuša, nemoj da mi tapšete i to. Jer ta želja u stvari da nastup bude na nivou. Ne sad stalno kažeš nešto pa tapšu. Onda dalje, odnos sa decom. Deca po školama, razgovori sa njima i sve to. Ti ponekad pominjaš radionice u kojima učestvuješ i koje praviš. Yes. Ne samo nastupe, znači, nego i radionice. I u tom kontekstu pominjaš i decu. Yes. Na kakve to radionice misliš?
Pa šta im god treba, organice o pisanju, kreativnom govoru, oslobađanju, vršnjačkom nasilju, jer meni vrlo malo treba to da pripremim, jer nisam tu ja glavni, tu su oni glavni, ja samo im postavim te neke, jer ja sam studirao sociologiju, građansko i tako dalje, imam puno iskustva, tako da masu toga sam radio, znaš. Nije mi problem da me pozovu, na primjer, nastavnici, budem gostu, da gost, znači bio sam u Kragujevcu, bio sam u mom Paraćinu, svuda, i ovaj, ta dečica mnogo lepo reaguje. A kada pominješ psihoterapiju? Da, tu sam se dosta obrazovao, jer sam studirao sociologiju, onaj deo socijalna psihologija i sve to. Dosta sam upoznao psihijatara, nisam išao kod njih na terapiju, nego sam ih i slušao i upoznavao i sve to. I šta se desilo, pošto sam ja dosta teško živao materijalno, a imao sam dosta publike. I onda su se meni javljali ljudi iz inostranstva, naši ljudi, Hrvati, ovi oni, i oni su mi nudili da ja budem njihov terapeut. Ja sam putem Skype-a, putem Vibera, putem ovih onih stvari, ja to nisam naplaćivao, ali su mi oni plaćali. Uplate 50 eura, 100 eura. I to je bilo vrlo interesantno. I šta ja radim? Kad ja odradim tu sesiju sad dva vremena, ja njima napišem esej od 10 strana, jer ja nevjerovatno lako pišem, ulazim u sve to. I recimo, ja sam se tako izdržavao, znači, bukvalno sam bio terapeut raznim ljudima i sad sam dolazio na razgovore i to su bile ozbiljne dijagnoze, psihoze i ostalo. I pošto imam te knjige psihijatrije, čitao sam dosta, imao sam i neke svoje supervizore u tome, ali ovo naše vreme... Nisi sertifikovani psihoterapeut? Ne, ali sam išao na masu tih online radionica, kurseva i sve to. Ali to su sve zanemarljive stvari. Ali imam veliko iskustvo s ljudima, velika empatija. Primetio sam da puno ljudi sa tvojih nastupa govori da tokom nastupa osjeća velike transfere pozitivne energije od tebe ka njima. Video sam to u recenzijama, u tvojim knjigama, gde ljudi govore da je razgovor sa tobom i slušanje tebe u izvesnom smislu blagotvorno. Tako je. Je ti poznato možda o čemu se radi? Pa prosto takva energija, a i takve priče pričam, a i atmosfera se takva napravi. Pa jeste, odgovarajuća muzika, sveće, ambijent, oni su došli specijalno zbog toga. I nekako, rekao sam vam da sam išao dosta kod Božidara Mandića, pored Srbistrih potoka, i tamo su se stalno, ja sam mnogo vremena sa Jerotićem recimo proveo, sa Jovanom Ćirilovim sam dosta proveo vremena, i onda u tim nekim, Ljubarašom i tako dalje, u tim nekim grupnim, ja sam naučio da slušam. Ne da pričam, nego da slušam. Ja mogu satima da slušam ljude, ali mogu i da prekinem i da kažem što imam. Jer danas je problem ovog vremena svi ono ja monodrame. A ja sam mojom publikom... Ti nije problem da prekineš, upravo sam te prekinuo. Ti nije problem da prekineš nekoga ko govori nešto problematično ili čini nešto problematično i da kažeš ali ne, ja to neću da slušam ili ne, mene to ne zanima. Ili si popustljiv? Pa ne, moram da prekinem. Prekineš? Moram da prekinem, jer svaka predstava, to su ipak predstave, svaka predstava, ako ode u pogrešnom smeru, ubija mi, recimo sad javi se neko i priča nešto 15 minuta. Ja posle minut, dva moram da ga prekinem i pokušavam da, jer ima ljudi koji su ono raspeti i ovaj, nekako to pokvare. Znači, ja sam kao dirigent i ja to dirigujem, vodim, prekidam ili kažem pričat ćemo posle, jer razbiju ti nastup. Znači, neko hoće da preuzme, to je kao i u grupnoj terapiji. Znači, uvek imate neko ko dođe i ko hoće da vodi to tvoje. Ti mu sad daš to da radi, ali on to ne zna. Nego moraš prosto da balansiraš i da svi koliko toliko uživaju. Tako isto i kad koncipiram teren gde je nastup. Ja sam svuda nastupao i najbolja naša pozorišta i kafići, i kafani, i restorani, i parkovi, sve to. Znači, mi uvek sedimo u nekom krugu, odnosno polukrugu, gde mogu svakoga da vidim, gde može svako da mi priđe i ostalo. Evo jedna vrlo interesantna priča, zvao me Crveni krst prošle godine da radim za ove ljude ometene u razvoju, koji imaju ove niži IQ i tako dalje. Ja uopšte nisam pojmio o tome koliko ti ljudi neke elementarne stvari ne kapiraju. Ja sad krenuo da pričam normalno ako s vama, oni se nešto tamo tuku, čačkaju, sve to. Ja krenem sa muzikom, odnosno krenem sa vicevima, ne kapiraju vice. Ja krenem da čitam, ne kapiraju to što čitam. I ja na kraju krenem da ih pitam, ljudi, jel vi imate ljubav, jel se volite, jel ovo, jel ono. Kad su ono krenuo, kad sam stavio akcenat na njih, ja sam im potpuno okupirao pažnju. A pošto imam stotine melodija pripremljenih u telefonu koje puštam, pošto nosim one razglase i sve to na toj varijanti, i onda, znači, uvek moraš da se, recimo, kad idem u staračke, u ove domove starih lica, to je tek posebna priča, tek posebna empatija. Znači, ja sam spreman, evo sad planiram ovaj Ivan Zoranović, on je glavni gitarista bio Balašević, on je socijalni radnik u jednom domu za stara lica negde u Beogradu, i baš planiram da napravim, znači, poseban nastup za ta stara lica. To će biti posebni tekstovi, posebne priče, jer uvek moraš ti da se prilagodiš tim ljudima,
Jer nisu nekad, nekad su deca, nekad su stari, nekad su mlađi, nekad ovakvi, nekad samo muškarci, nekad samo žene. Tako da ja imam širok dijapazon tih tekstova, imam širok dijapazon fazona i fora koje pričam, ili situacija, ili iskustava. I sad je samo bitno i ono što najviše volim, to su pitanja. Znači ja prosto vapim za pitanjima, jer kroz ta pitanja mi u stvari pravimo dinamiku. I da se vratim na Lazu Lazarevića i da se vratim na zatvore. Mi kao studenti smo išli na, da slušamo ispovesti tih ljudi i ja sam tu u stvari shvatio koliko je ta ispovedna forma jako bitna. Na glumi u prvoj godini šta se rade? Rade se ispovesti i rade se improvizacije. Znači uđeš u neki lik i ispovedaš se. I moje pisanje je zapravo to ispovedno pisanje, intimističko pisanje, emotivno pisanje, jer ja pokušavam u stvari da kažem eto, ja sam se razgolitio, to, takav sam kakav sam. Znači ja pišem i negativno o sebi, pišem i u kompleksima i o manama i o tim stvarima, jer ja sam duboko svestan da će ljudi to da shvate na pravi način i da će to njima da pomogne da oni prevaziđu te mane. Evo, skoro sam neki tekst napisao o tome kako sve manje imam problem kad je neko pametniji od mene, kad je neko lepši od mene, kad je neko bolji od mene, kad je neko bogatiji od mene i sve to. Jer tek tad, kad ja mogu da prihvatim svačije mogućnosti, svačije i tako dalje, ja mogu s njim da se družim. Ako ja dođem s predrasudom kod nekoga da je u svemu od mene, ne znam šta, ili da sam ja od njega, zato ono što smo na početku emisije počeli, znači to je ta jednakost, odnosno to je ta ravnopravnost. Naravno, neko bolje kuva, neko bolje igra fudbal, neko bolje vodi emisiju, ali ravnopravnost u smislu te elementarne ljudske ravnopravnosti da ne gazimo jedni druge. Prosečna pamet misli da je pisati čudesna stvar, da je dovoljno osjetiti potrebu i da to kreće. Previđa da iza pisanja ili pre pisanja stoji razmišljanje, mišljenje, vrlo često istraživanje, čitanje, odnosno da onaj koji nije puno čitao zapravo ne može niti da piše. Koliko vremena ti u stvari realno provodiš istražujući i pripremajući se za svoje pisanje? Pa vrlo malo, jer ja pišem neposredno. Znači ja osjetim temu, recimo interesantan mi je Hemingway, na primjer, Dostojevski. Hoćeš da kažeš da ne razmišljaš, da negiraš ovo što sam rekao? Pa da, da. Moj način pisanja da. Jer ja sam čovjek koji je impresionista, ja pišem iz impresije, iz te neke neposrednosti. E sad, roman koji radim, ja moram da proučavam te neke stvari i to, ali drugo to roman... To mi je bio, ovo pitanje mi je bilo uvod za to. Ti si do sada izdavao da. Svake dve godine po jednu knjigu, pet knjiga si do sada izdao, ova posljednja... Da, ona je spremna. Povratak čoveka, ne govorim ovaj prkos besmislu, da. Da, pišete i 2021. i 2022. da je izdata na različitim izdanjima, pretpostavljam da će imat ćeš problem sa ovima iz CIP-a, zato što brkaš godine. Znači, šestu knjigu si spremio, ali s jednom prilikom rekao da su romani nešto što bi volao. Znači, spreman si da pišeš fikciju ili pišeš već fikciju koju još nisi objavio? Pa pišem ja nekoliko romana, već pišem, međutim... Nekoliko romana? Pa nekoliko romana, da sam započeo, to je... Teško mi je koncentracijski da se držim danima jedne teme. Mnogo mi je lakše da pišem danas ovo, sutra ovo. Znam da pišeš svaki dan i da pišeš uporno, da imaš neku vrstu skribomanskog nagona u sebi, da ti zapravo neprekidno pišeš, je li tako? Pa da, ja pišem neprekidno, ali ne puno. Ja samo 2-3 teksta, 4 napišem dnevno u telefonu i to prenesem. To je specifično, kaže Selimović, pisanje je inspiracija, znači odnosno projekcija pisanja na određenu temu. Ta živost, kad se nešto desi, da se prenese i ostalo, ono što, mislim da smo isto rekli, znači pisanje je prepričavanje, mora da bude taj neposredan odnos i to. Ali to je postalo sastavni deo mene, da ja više ni kad dođe tekst, ja sve zaustavljam i idem da zapišem tih prvih par rečenica, jer ne možeš više nikad to da ponoviš. I meni to dolazi, ja čujem reči, meni se te reči pojavljuju, jer ja sam prije po 10 dana pisao jedan tekst, pripovetka, pa početak, pa kraj, pa kako ovaj, kako onaj, a sad ne. I Tolstoj je rekao za sebe da sam iole talentovan, ja bih ovu Rat i mir sveo na 150-200 strana. E, to je moja želja, zato je Bukovski dobar. On u 10-15 rečenica svede nešto što bi neko sveo na 200-300 strana, što ne znači da smo mi u pravu, nego se radi o tome da ljudi nemaju vremena. I onda zato sam ja toliko čitan na Facebooku, ne zato što sam ja najbolji pisac, nego zato što u stvari ljudi nemaju vremena ni koncentracije za dužu formu. Ja čak i kad napišem neki tekst koji je malo duži, odmah me kritikuju, šta što toliko pišeš i sve to. Ima ljudi koji pišu pravu poeziju, koji pišu čistu poeziju, 7-8 redova, gde sve kažu. Njihov problem je što oni vrlo često ne mogu da izađu iz svega toga, napišu malo pesama. A ja sam dao sebi, ja sam se razmahao, ja ne patim od toga da dobijem neku nagradu, ja nikad nisam nijedan svoj tekst slao na te konkurse, nikad, znači mene to ne zanima.
Nikad nisam slao kritičarima, nisam slušao, mislim, naravno, čuješ mišljenja na Facebooku i sve to. Književna javnost zapravo ne zna za tvoje postavljanje. Ne zna. Ja se uopšte tim ljudima ne dokazam, oni za mene ne postoje. Ja bih, naravno, volao da sarađujem sa njima i sve to. Ali ono što je važno u mom pisanju, to je ta oslobađanje. Znači, ja verujem da kao što su mene Ducijevi tekstovi tako neki ljudi oslobodili, znači da bude obrazovno, da bude oslobađajuće, katarzično i da ima u sebi taj jedan životni, ispovedni moment. I ovo sve što mi se dešava, to je u stvari moja jedna autobiografija. Ja sam našao da ti imaš 122.000 ljudi koji te prate na Facebooku kao autor, ti kažeš da imaš, zapravo ima, da zapravo više, imaš 130.000, ima na još jednom mestu više, postoji više, merenje. Više, da. Znači, 130.000 ljudi je u nekom trenutku poželjalo da čita to što ti pišeš. Znači, to nisu nikakva Facebook prijateljstva, to su tvoja Facebook stranica, tvoj Facebook wall je zapravo mesto gde se može čitati o onome što ti svakog dana pišeš. Kako se osjećaš kao neko ko... Aj sad ostavimo na stranu književne večeri, nastupe, monodrame, te tvoje performanse koje u stvari izvodiš. Ajmo samo, jel tu uvijek ima par desetina ili najviše par stotina ljudi? Ajde da ne propustim onaj fenomenalni moment kad ti na svojoj prvoj književnoj večeri u Podgorici imaš posetilaca nula. Da, je li tako? Baš niko. To je odlična priča, da. Baš niko nije došao. Ali dostavimo sve to na stranu. 100 i nešto hiljada ljudi kaže ja želim da čitam ovog čoveka. Ovo što ovaj čovek je u nekom trenutku napisao je nešto što mene zanima. Kakvu vrstu osjećanja i odgovornosti imaš pri tom činjenicu? Pa da, to je osjećanje, odgovornost, obaveza. A s druge strane, ja to pišem iz svoje samoće, iz svoje usamljenosti. I ja nemam taj osjećaj da to neko čita. Znaš, iako ja negde svesno znam da to ljudi čitaju, ali ja kad pišem, ja to pišem za sebe. Ja pišem to iz sebe. Neki tekstovi su namenski tekstovi, a neki tekstovi su intimistički tekstovi. Ali osjećaj je dobar. A kad sam shvatio da je osjećaj dobar? Kad su me 6 puta prošle godine blokirali na mesec dana. E, tu sam shvatio u stvari šta znači kad te čita, ne znam, 130.000 ljudi i šta znači kad te ne čita niko. Znači, ovo je cancel kultura. I vi danas, vaše emisije, moje emisije, sve to, u roku od jednog dana sve to može da nestane. Prednost sa knjigama je, mada i knjige mogu da se spale, prednost sa knjigama je što se one ostaju u bibliotekama, šire se i sve to. Što si bio blokiran? Pa, Bosna i Hercegovina pobedili u nekom košarkaškom meču i ja sam im čestitao kao da mi je drago i tako dalje, sve to jer me ti ljudi jako vole i onda su... Šta je to problematično? Pa ne, onda sam posle objavio tekst o pravoslavlju, a tekst koji sam objavio o Bosni je, podelili su svi portali, imao je preko 10, 15, 20 hiljada lajkova. I onda mi je stranica bila u žiži, a posle toga sam objavio nešto vezano za pravoslavlje, paranoju, manipulaciju, sve to. I onda je Face tako bio na mojoj stranici da su me masa ljudi prijavljivala. Što te više ljudi prijavi, uopšte nije pitanje da ste vi pogrešili ili niste. Jesi li pogrešio? Pa nisam. Posle mi je Face kao objasnio, ko već, da nije bilo greške, ali sam ostao kao razumeli su kontekst. Jer vi kad napišete reč mržnja, kad napišete reč ovo ono, to ne mora da bude, recimo moj drug podelio Hanu Arendt neki tekst i oni su ga blokirali recimo na mesec dana. I on je posle njima objasnio, da, ali to je Hanna Arendt napisala kao kritikujući fašizam, a ti njihovi Facebook algoritmi to ne znaju. Oni vide te neke reči koje im smetaju i to to. Moje iskustvo također kaže, Facebook cenzori ne prepoznaju cinizam i ne prepoznaju ironiju. A ti si kritikovao zapravo one koji mrze, je li tako? Da, sad sam se setio, oprostite, sad sam se setio, da. Onaj trenutak, ja sam rekao, ja ne mrzim gejeve, ja ne mrzim ove, ja sam pričao šta ne mrzim, a on je to pročitao kao da mrzim. E, to je bio neki problem. A onda jednom smo je blokirali za neku malo, ne erotsku, nego erotičniju fotografiju. Ne zato što je fotografija erotska, nego zato što su ljudi to prijavljivali. Tebi su društvene mreže važne, je li tako, za posao kojim radiš? Tako je, one su mi ključ. Kakav je tvoj odnos prema društvenim mrežama, nezavisno od toga što su ti koriste? Kao mislim, ona stara priča, ništa nije samo po sebi ni dobro ni loše, nego zašto ga koristim, čega koristim za humanizam, za povezivanje ljudi, za upoznavanje, za druženje. Tako da meni je taj Facebook fenomenalan. Ne razumijem se u TikTok, ne razumijem se u te neke druge stvari. Instagram još uvijek proučava, malo imam zazor prema njemu, jer svi kače svoje face, svoje lica i sve to. Što malo bude degutantno, šta jedu, šta piju. A Facebook ipak je najvizualniji u smislu da imaš mogućnosti filma, imaš mogućnosti teksta, imaš mogućnosti i audio priče. Tako da evo ja planiram uskoro... Ti koristiš samo tekst i samo ilustracije i ništa drugo? Ne, ja sam snimao i emisijice neke, uključujem se povremeno live, ovo isto ćemo da podelimo, tako da i video. Tako da, velike su mogućnosti.
Stefane, kada ti kažeš da mi živimo u doba šarenog fašizma, da. Na što misliš? Pa to je interesantan termin, to je termin Božidara Mandića. Ovo je šareni fašizam. Fašizam je, znate kakav je bio ranije, e sad je šareni, sve je slatko, sve je lepo, sve je fino upakovano, sve je super, sve je McDonald's, a u stvari šta se krije iza toga? Recimo pogledajte reklame za Coca-Colu, znači svi se druže, sve, jer vi kad pijete Coca-Colu, vi u stvari pijete društvene odnose koje to piće predstavlja. Kad odete u McDonald's, vi ne jedete samo tu hranu, nego taj način života i tako dalje. U tom smislu, ovo što smo pričali, šta je beše bila... Šareni fašizam. Šareni fašizam, da. I u stvari, to jedno pretvaranje svega, ta veštica u stvari koja je u devičanskom obličju, znači ta, recimo, sport, pojava sporta, za kažu da je sport jednako zdravlje, sport jednako humanizam, ili kad kažu za filmove, znači svaka pojava, to smo u sociologiji učili, prva lekcija, latentno, znači ono što je skriveno. I taj šareni fašizam je u stvari svuda, kad odete u Maxi, kad odete negde, znači sve te pojave, recimo taj nasmijani lik tih ljudi koji u stvari uopšte nisu nasmijani, te voditeljke na televiziji ili ti načini ophođenja ili te knjige koje se pišu, o tome nismo pričali puno. Recimo sad se piše ta industrijska književnost, znači ono, zada se neka tema, ne znam, ovako, onako, sve to, recimo ovi life coachevi šta pišu, te neke poruke sreće koje same po sebi ne znače ništa, znači ti moraš da imaš jedno konkretno, recimo kao knjiga mudrosti. Knjiga mudrosti ne znači ništa, nego mora da postoji konkretan način mišljenja koje je došao do te mudrosti. To što je rekao Lao Tse, što je rekao ovaj ili onaj, on mora, znači, kompletan način života potvrđuje tu njegovu misao. Razumete? Stefane, verovao ili ne, 3 sata smo razgovarali. Pa ja sam mislio manje. Jel, neću pogrešiti, u mojim beleškama stoji izdvojena jedna stvar vezana za tebe, da je tvoja životna ambicija ili tvoj cilj u ovom trenutku jeste biti inspiracija za promene u sebi i u drugima, je li tako? Odnosno, donositi drugima inspiraciju da se promene. Ma tako je. Znate šta, ja da radim svoje, da budem poslice, da budem inspiracija, da budem motivacija, da budem sve ono što su meni bili drugi ljudi. Znači, ta moja pojava u javnosti da bude takva, ali mnogo je bitno da budem u javnosti kao kritičar. Znači, kao kritičar kapitalizma i tih pojava u stvari, jer nasprot kapitalizma stoji humano društvo. A šta je humano društvo? To je vizija budućnosti, prosvetiteljstvo, humanizam i sve te vrednosti koje daju šansu ljudima da budu ljudi. Znači, ne bih volio da me vide kao nekog apstraktnog pisca ili zabavljača ili nekog. Mene su pre doživljavali kao Momu Kaporo, kao ženski pisac. Meni to jako smeta. Jer to što mene čitaju žene, znači da žene generalno više čitaju od muškaraca. Nego ja baš želim da ostanem to, znači da ostanem čovek u tim ljudima i kad god je tako neka situacija da se lome, da će da izaberu dobro ili zlo, da izaberu dobro i da to dobro treba se hraniti. Jer kad se stane na stranu zla, uvek smo pogrešili. Stefane, puno ti hvala na intervju. Hvala, ovo mi je bio najdraži intervju do sad i hvala na vremenu i pažnji. Drago mi je zbog toga. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo govornica, u govornici dobri čovek Stefan Simić. Hvala vam na pažnji, doviđenja.